Ćao svima, dobrodošli u najnovi izdanje Lab 76 broj 278, ni manje ni više, i dobrodošli u, nadam se, emisiju koju ste dugo čekali. Već me gledaju popreko, što lupaš rukama o sto, zato što sam uzbuđen, jer je pred nama 74. 76. će biti najbolja sezona, ali 74. sezona u istoriji zvaničnog šampionata sveta Formula 1 od 1950. godine. Čak ni nas trojica koji ćemo biti samo večeras nismo bili živi tada, se trkaju u Formuli 1 od Silverstona, čuvenog i velike nagrade Velike Britanije, ali 74. izdanje kreće u Bahreinu, tako da znate, danas u studiju na kraju univerzuma stara posada zvana Paja i Jare. Ćao Srki. Ćao Pajo. Dakle, ćao, tu Jare. Su Paja i Jare. Da ne kažem, gospodin Pavle Živković, moj maleko Srđan Erceg, i na licu mesta Crime Scene Investigation, gospodin jedan jedini, Mr. Crash, Hasan Bratić. Ćao Hasane, jesi nam dobro? Ćao svima, jesam, hvala. Odlično. Tako je, čao svima, nema više drugih razgovora. Ja sam vidio neke fotke na Instagram profilu, vidim da je dobro. Rekao bih da mu nije loše. Nije. Ove poslednje fotke su mi pokazale da je dobro. One su mi si, najviše su mi se dopale te poslednje fotke. Ali moram nešto da primetim, jesi ti to prešao u videografe, pošto ono bio film, ono nije bila fotografija. Eto, kao malo old school, počeo sam i ja malo da ove nove teme. Izgleda sa tim internetom i to da će to izgleda malo traje duže nego što mislio, pa onda ću ja nešto morati učiniti valjda na tom. Pa čekaj, šta nas dvojica da radimo? Sad si još i u video i u fotografiji. Nas dvojica ćemo da šetamo po ovoj kiši. Jel ima kiši u Bahreinu? Kakva je situacija? Da. Bilo juče tri kapa, nakon moglo se vidite, ali to sve brzo nestalo. Onda je, eto, neki 28 do 30 stepena, jedva se izdrže, možda da kažem. Da, ali šta nije nestalo, a to je najvažnije, to jest još nisu nestali iz kadrova, nisu nestali bolidi Formule 1, to jest bit će u kadrovima. E, mnogo je lepo, ljudi, počinje nam sezona, napravit ćemo, naravno, standardni uvod pre nego što krenem, međutim, hoću da kažem par stvari. Jedna stvar veoma bitna, da se mazite i pazite i da budete dobri jedni prema drugima, da uživate u sezoni pred nama. Imam osjećaj da će biti super zabavna, možda me ospore moje drage kolege, ali ja ti dalje verujem u tu maksimalnu zabavu kada je reč o Formuli 1. Međutim, pričat ćemo o tome šta se dešavalo u predsezoni, u međusezoni, ko su novi ljudi i od koga očekujemo dosta, šta se to sve zbiva. I nadam se doći do nekog zaključka, mada ne volimo nešto previše predviđanja jer to je kao nagađanje, ali ima jedna bitna stvar gde možemo da uradimo nešto vrlo konkretno. Ako mogu da vas zamolim, kažem ponovo, krajnje lično za podršku za Maju Nedić, našu dragu Maju, Maja koja se bori trenutno, dakle, bitka protiv kancera je u pitanju, to je lepša polovina našeg dragog kolegi Nenada Milunovića sa sport kluba, čoveka koga svi pre svega volimo, jedan divan čovek i ne pričamo to tek tako. Neko s kim sam ja imao zadovoljstvo i čast da radim NFL prenose, da komentarišemo zajedno, međutim, to je manje bitno, bitno je da smo mi svi prijatelji i da želimo da podržimo Maju. Stoga, 1445 na 3030 koji je u Republici Srbiji, ko nije, ima žiro račune devizne, može da uplati iz inostranstva, možete i na dinarski ukoliko ste u Srbiji, želite da uplatite direktno ili kako god. Dakle, Budi Human fondacija je fondacija koja pomaže da se ovo realizuje lakše i jednostavnije. Treba nam pomoć na dnevnom nivou, dosta je skup oporavak, nažalost u pitanju je ponovna pojava kancera, tako da je bitka još važnija ovoga puta, pa eto, ja vas molim za 2, 3, 5 minuta vašeg vremena. Znam da ima puno ovakvih situacija, puno poziva, ovog puta je malo ličnije za nas, pa eto, koristim priliku da vas pozovem, ko je u mogućnosti, super, inače, ko bude bilo šta donirao, jeste ovo premijera. Nas dvojici imamo prilično ispunjenu nedelju pred nama, Paja večeras ima, to jest u ovom trenutku već prenosi drugu utakmicu Waterpola, pre toga F1 Confidential, stiže Mobil 1 The Grid, stiže i naravno Formula 1 i prebacit ću se na tu temu, ali kažem, tu smo u premijeri, smo šta god neko da donira, šta god da uplatite, mi to šaljemo Maji i Nenadu i borimo se, tako da znate, i šaljemo puno ljubavi pre svega Maji i podrške njenoj cimirki, to grozno zvuči, nisu u hotelu, nego su u klinici Magdaleni, nadamo se da će i njoj biti pružena adekvatna podrška sa svih strana, pa eto, to je poziv. Uvek kada ste u mogućnosti nešto učinite lepo, da malo planeta bude lepša, eto, to je neki naš poziv i pokuša, apel. A mi ćemo pokušati da nam bude još lepša time što ćemo da najavimo sezonu Formula 1 koja je, kao što smo rekli, pred nama. E, ljudi, ili ste svesni da je, ja ne znam,
gotovo, nema više pauze, za tri dana idu treninzi broj 1, kreće Formula 2, kreće Formula 3, sve to u pustinji Bahreina i krećemo na avanturu od 23 trke u 2023. Kako vam je prošlo ovih par meseci? Ili ste uopšte osetili da je prošla Formula 1? Sporo. Sporo? Meni svaka zima prolazi sporo, tako da... Ne voliš ovaj period. Ne volim sneg ni na razglednici. Ja ti kažem, Pajo, idemo u Chile sledeće godine, odande radimo sve. Prenose, komentarisanje, sve, sad neke toplote. Tako da, jedva čekam, zaista. To mi je, naš, dvostruka dobit iz Bog ugla. Kreće formula, a tu i proleće. Uf, tako da je fenomenalno. Znači, ja, meni je ovaj, meni je najbolje. Po tvom osmehu se vidi. Da. E, nešto si dopisao sa Hasanom i kaže Hasan, ej, još malo stiže, onda kao, a bit će putovanja puno, a volim. Hasane, kakav je tebi osjećaj? Ti si u Bahreinu. Pa dobro, kažem ti, na kraju godine jedva čekaš da se završi to sve, jer nekad dosadlo ti je odjednom, ali nakon 2017, to je bilo neko krajem decembra, jedva čekaš i gledaš na kalendar kad će početi. Mislim, to je ono, naravno, i kad je počelo sad ovo testiranje, kažem, ne može biti bolje. Za svakog kolega i svako je tu, se lijepo i ugodno se osjeća i jedva čeka da sad ovo kreće, ovaj prva trka. Da, to... Ja, najbolja konstatacija, slažem se potpuno, Hasan. Ja sam imao u jednom momentu, onako, dođe do nekog zasićenja i već ti bude malo preko glave, znaš, malo se to oduži, da. Onda ti treba odmor, tako da to je onako potpuno ljudski. Verujem da je tako i vozačima isto, ne samo nama koji to pratimo sa strane, da. Da su željni malo da se regenerišu, ali vrlo brzo opet taj adrenalin negde radi i prosto želiš da vidiš što pre kako će stvari izgledati i da li će biti drugačije u novoj sezoni. Zato ta prva trka meni uvek najveća neka, ajde da kažem, i inspiracija, motivacija i u poslu da ne mogu dočekam da vidim da li su snage promenjene ili ćemo gledati sezonu koja je nalik na onu prethodnu. E, kada već krećete u to da li će biti nalik sezoni prethodnoj, samo kratak podsjetnik, neću mnogo da ulazim u analizu 2022. Ali, evo ih polidi pred nama, nisu baš svi, imamo više smo poklona dobili kada je reč o Ferrarijima, tako da imate dva Ferrarija, imate jedan Red Bull i imate jednekadašnju kacigu Lewisa Hamiltona. Ja se nadam, a dobar je kadar, da se lepo vidi, dakle, kako to izgleda. I tu je neki trofej, o trofejima ćemo kasnije. Spremite se i sa Fantasy, kod je spreman, imate ga već u opisu ko je nestrpljiv, neka sada klikne na link, imate i kod. Dakle, samo ko ima link, ko ima kod, može da uskoči u ovu ligu. Nismo hteli da bude potpuno otvorena, već volimo otvorenost, međutim da bude za ekipu iz Lab 76. Tako da, momci, se trkamo ove godine, kakav je dogovor. Ja sam napravio ekipu, da. Hasane. Ja još nisam, ali napraviću. Ajde to, Hasane, budeš deo ekipe. Kako se zove tvoja ekipa, ako sam te pitam? Moja ekipa se zove Paja bez Jareta. Paja bez Jareta. E, onda će moja da se zove Jare bez Paje. Tako je, to je. Ja sam očekivao tebe takvu reakciju. Mora, ali pazi, ja sam komesar. Jare je komesar. Može, to nešto može, znači da, previše. Može. Čekaj, jesi igramo ozbiljno ili... Pa znaš kako, ozbiljno, mislim, znaš, to je, da ti kažem, ja uvek volim tako da si igram, ja recimo nemam Red Bull u priči ovoj, zato što hoću da si igram, znaš. Aha. Hoću neki izob, razmišljam sam o ekipi Red Bull, ali o začima nisam uopšte. Dobro. Zato što hoću da si igram. Hoću da si igram, hoću da meni bude interesantniji. Aha. Dobro. I ako negde verujem, ne da vam negde verujem, nego verujem čvrsto da je Red Bull najveći favorit, čitaj Max Verstappen u ovoj sezoni. Pa da, to sam htio da kažem za prethodnu godinu. Ajmo samo kratak, brzi zaključak, da ne ponavljamo previše. Ali, u 73 godine do sadašnje, 34 šampiona smo imali sveta, Formula 1. Max je 34. Međutim, ono što je još važnije od svega, Max je takođe višestruki sada šampion sveta, osvojio je drugu titulu, 15 rekordnih pobjeda u jednoj sezoni prošle godine, 17 puta na pobjedničkom postolju, čovek koji nije najmlađi višestruki šampion, ta čast i dalje pripada Sebastianu Vettelu, četvrti najmlađi šampion svih vremena, ali uprkos lošem startu, prošle godine baš ovde u Bahreinu, otkazao bolid i jedan Red Bulla i drugi Red Bulla i Pierre Gasly u Alfa Tauriju, tada u Alfa Tauriju sestrinske Jelte ekipe, 46 poena prednosti za Charlesa Leclerca posle prve četiri trke i opet nije Ferrariju bilo dovoljno, to jest posle tri, Max Verstappen je sve to preokrenuo zajedno sa Red Bullom i pretvorio prethodnu sezonu u sezonu
potpune dominacije. Pričat ćemo i kada budemo prolazili kroz vozači timove, ali samo konstatacija, apsolutno godina Maxa Verstappena i to je najbolje pitanje. Da li, za mene je najveće pitanje, ne znam da li se slažete, da li neko može da zaustoji pohod Verstappena ka jednoj legendarnoj tituli, jer biti trostruki šampion sveta Formula 1, tu sada već pričamo o Ayrtonu Seni, Nelsonu Pikeu, o Jacku Brabhamu, pa tu pričamo kako, baš o kultnim ličnostima. To ti je sad pogled, onako gledaš iz dva ugla. Gledaš iz onako realan, je, koji ti govori da će to biti teško za konkurente da ga zustave. A onda onaj drugi, negde motivisan željom da stvari budu zanimljivije, hoćeš da negde veruješ da konkurenti postoje, pre svega u liku Luisa Hamiltona i Charlesa Leclerca. Ja, kako bih ti rekao, ne ostupam, ne zato što sam tvrdoglav, nego zato što to mislim stvarno, da je Luis Hamilton najveći rival Maxa Verstappena u tekućoj sezoni i da je tu negde Charles Leclerc, ajde da kažem, u igri koja mogla da bude interesantna za Ferrari. E sad, ne znamo šta se dešava iza kulise, vidimo da postoje, kad iz percepcije Mercedesa, neko blago nezadovoljstvo ono što se dešavalo na testiranjima, ali opet kažem, ne želim da uzimam te informacije zdravo za gotovo. Ono što zasigurno znam da će nam Bahrein otvoriti karte. Jer ne smeju da kaskaju, ne smeju da... mora da se vidi dobra forma. Ok, može da se desi kvar, da se ne završi trk, ali mora da se vidi dobra forma, da postoji tempo, da postoji brzina koja možda se ugrozi Red Bull. Ukoliko to ne bude postojilo u Bahreinu, bojim se da će teško rivali moći da pariraju Maxu Verstappenu. Ukoliko u tim segmentima Red Bull bude dominantan i da kroz brojke vidimo da je austrijski tim onako dobrano iznad rivala, nisam siguran da će ove godine moći da im pariraju na željeni način. Hasane, ti si baš u Bahreinu. Kakav je tvoj utisak posle prva tri dana testiranja, posle tih jedinih predsezonskih testiranja? Poznam što sam ja nakon gledao da je Max u svojoj ligi. I to samo Max, a ne čekao, nego samo Max i Red Bull, kad ga posmatraš kako on vozi kroz te krivine i kako to auto leži, to ne znam, bi mogao kao ono prije da jedna ruka van iz prozora i sa jednom rukom to može voziti, izgleda to auto, kao što je prije bio Mercedes sa Lewisom. Ali ovi drugi, naravno, što si pa evo rekao, Mercedes nije baš bio zadovoljan, pričao sam sa par inženjera tamo koji sam mogao stići, onako, naravno da ništa neće da kažu otvoreno, ali ipak vidi se da ona štima nije baš onako vesela bila u garaži i ovi, kao što Lewis i Russell isto rekli, da još nije auto onako kako oni žele da ga voze. Ali mislim, ovi drugi napredaju isto, ali Red Bull je ipak ima nešto i našao je nešto i sa Maxom skupa, što je ide i funkcionira na tome. I ja mislim da će isto, da će makar ovaj Bahrain da će dominirati. Da će sa Perezom, to ćemo vidjeti, on ipak ima gore i dole neki dobri, neki loši svoje trka, ali nadam se da će i on možda biti 100. Sada. Ovi drugi, naravno, i nadam se, naravno da Ferrari sa Leclercom i da Mercedes, makar sa Lewisom, kao što Paju kaže, ipak malo može neki pritisak dobiti da dođe blizu, ali blizu doći i prestići, to je ipak neka druga stvar. E, a ono što meni, ima tu puno zanimljivih uvijek priča, ali fascinantno jeste, kažu svi, ne znam da li ti deliš taj utisak, da je Red Bull opušteniji nego što je Mercedes ikada bio tokom svoje ere dominacije, čak nisu mogli da sakriju ni osmehe. Jonathan Whitley se javljao na radiju tokom testiranja, što baš ne svakidaše da se ti u predsezoni, još Whitley koji je vrlo povučen kada je reč o izjavama, javljaju na nivou toga da su se samo osmehivali, čak debriefing, to smo mogli da vidimo tokom prenosa na F1 TV Pro, dakle debriefing Red Bullovih mehaničara je bio javan manje više, oni su svi sedeli zajedno, smejali se, kao da su titulu već osvojili. Sad naravno tu postoji opasnost od toga da si malo prepotentan u cijeloj priči, ali to sam baš teo kažem, da. Ali deluje zaista da su radili ogroman posao i moje mišljenje da jedino ako poceni konkurenciju mogu baš da plate cenu. Ali bolid, Toto Wolff, šef Mercedes, je rekao da je njemu nestvarno koliko prijanjanje je dobro na izlasku iz krivina. Već se priča o tome da navodno nisu ispoštovali tehnička pravila, naravno pritisak već kreće. Klasika, da. Ali Red Bull zaista izgleda impresivno. Max je prvog dana vozio preko 150 krugova. Jeste. Ono je bilo fascinantno.
Jednostavno nije izlazio iz tog bolida, bilo je par kvarova, ali suštinski ništa ozbiljnije i ceo Red Bull deluje baš spremno za Bahrein. Pa meni je to ključna stavka. Ok, neka Max bude najbolji u Bahreinu, ali da ne budu velike razlike. Jer to će nam biti indikator onoga što možemo gledamo u nastavku sezone. Ukoliko Red Bull poništi konkurenciju na način da to bude ubedljivo, ne znam kako mogu da ih sustignu rivali. E, to je sad ključna stavka. Da vidimo razlike u kvalifikacijama, da vidimo razlike u tempu za trku. Ako tu Red Bull ima dominantno vreme i veliku razliku, odnosno konkurente, bojim se da ćemo već u startu onako imati sezonu koja prijeti da bude jednosmerna ulica. Ali, ajde, kažem, stvarno želim da budem optimista, ne zbog toga što je to lepo da se čuje, nego zato što verujem i u Ferrari i u Mercedes. Pogotovo u Mercedes koji imao jednu kritičnu godinu tu prethodnu i ono što ponavljam često, pa zvučim ko papagaj, da je ovo možda i posljednja šansa Lewisa Hamiltona da jednom kontinuitetu sa godinama koji ima da parira momku koji je trenutno najbolji u Formuli 1, momku koji preti da obeleži budućnost. A Lewis ima ogromnu želju da dođe do tog osmog trijumfa, tako da verujem da su Mercedesu naporno radili i ne mora ništa da znači to što su oni sada malo i, ajde da kažem, i pesimistički raspoloženi, može to da bude i neki onako dodatni, ovaj, možda opuštajuće žele da deluju na konkurenciju, a dobijemo nešto popuno drugačije u zvaničnom delu programa. Nismo to prvi put videli u Formuli 1 kada smo analizirali predsezonska testiranja ranije godine. To hoću da napomenem. Nećemo, da, analizirat ćemo šta se desilo, ali ne u toliko detalja da bismo pravili ozbiljnije tumačenje zašto. Ne znam da li se Hasane slažeš, ali pa i ja smo vrlo nepoverljivi prema onome što se vidi na stazi u predsezoni. Nikad ne znamo da li neka ekipa nešto, to jest ne šta, ne da li, već šta krije zapravo. Da. I ono što možemo da naslutimo jesu neke stvari, kao što je tempo, i ono što si super rekao jeste zapravo najveća briga. Gde je Ferrari prošle godine bio sjajan u kvalifikacijama? Charles Leclerc je ređao pol pozicije, međutim, tempo u trci, čuvanje guma, su bili problematični i naravno čuvena stvar, strategija, da ne zaboravimo strategija, ove godine Ravin Džajin će preuzeti zapravo glavnu ulogu stratega na samoj stazi. To je novitet odnosno prošli podcast, tako da nismo to komentarisali. To se dogodilo, ta promena se dogodila bukvalno dan posle našeg podcasta. Jeste. Zvanično, da, i mi smo tokom, dok smo radili, hvala Hasan još jednom za fotografije, dok smo komentarisali prvi dan testiranja, tad smo saznali tog dana zapravo da jednostavno od ovog momenta imamo novu osobu koja će sedeti na zidu i baviti se strategijom 1-1. Tako je, Indijac, inače, da. Mora je čovjek rođen u Indiji, kao klinac, kao dete, roditelji su se, cijela porodica se preselila dok je on bio mali u Veliku Britaniju i čovjek je vrlo mlad, čovjek koji je diplomirao na Oxfordu, vrlo je ozbiljan matematičar, fizičar, mehanička znanja, to je poznavanje mehanike, verujem da su vrlo impozantna. I odabrali su jednog mladog čoveka, ne zaboravimo, Hana Schmitz je njegov rival, to je sada duel stratega koja vodi strategiju Red Bulla, ali prošle godine Ferrari, ako je negde mogao da računa na prednost, bilo je u većini slučajeva u kvalifikacijama. Posle ovih predsezonskih testiranja, mi smo u situaciji da deluje da je Red Bull sada brz i tokom kvalifikacijonih krugova, na osnovu podataka onih malo što smo mogli da vidimo, i ono što je bitno, tempo će sigurno biti bolji, značajno nego prošle godine. Da, šta me zanima, recimo sad sedimo tu, nas trojica, ovaj, da uporedimo rezultate sa prošlosezonskih testiranja. Da. Šta su nam ukazala i koliko su bila relevantna pred početak sezona? Nisam siguran da su baš bila relevantna, da smo negde naslutili da će Ferrari biti dominantan na početku sezone i kroz kvalifikacione krugove, sasvim korektan i tempo imao Ferrari u toj trci u Bahreinu. Ok, bili su izjednačeni sa Red Bullom, ali nismo dobili pravu trku jer Red Bull odustao, ali mislim da nismo u trci dobili ono što je viđeno u kvalifikacijama. Da ne pričamo o McLarenu. To je McLaren koji je bio posljedna stavka. McLaren koji je izgledao jako dobro, koji je delovao pouzdano, McLaren koji je imao prvu trku
najlošiji u posljednjih 10 godina, sigurno. Ali skočili smo na McLaren, meni to odgovara, ja volim da ćaskamo. Hasane, meni McLaren deluje kao tim u najvećim problemima. Prošle godine u Barceloni su bili super, svi smo ih hvalili, u tom momentu Daniel Ricciardo je vozač zajedno sa Landom Norrisom, sad su Lando Norris i Novajlija, Oscar Piastri, za koga se vodila žestoka bitka, tek sad sa Drive to Survive vidimo koliko je tu bilo bitaka. Da, jesi odgledao Drive to Survive, jesi stigao od svih obaveza? Jesi. Jesam. Jel realističniji? Jel to realnije malo ili? Ponovo nije. Meni ponovo nije. To ipak vidi se da je to iz patrka, nisu reakcije baš na ponovo na to. I to mi se ne sviđa. Ako je ona reakcija od iz trke iz Australije, a vidi se da je iz Spielberg i obrato, što ja znam. Pa treba to, ipak da bude te reakcije od te trke. Inače, montaža. Ja ću da vam otkrijem nešto. Ja ne gledam uopšte. To sam te pitam, jesi gledao? Ne, uopšte ne gledam. Uopšte ne gledam i ne želim da gledam, evo najiskrenije. Da. E, vidi, i to je ono što pričamo stalno, lepota, razlika i slobode. Ja ih gledam zato što sam znatiželjan, da vidim šta zapravo se tu događa. I ima tu puno propusta, jedan od najčešćih, i to zamjeram i koleginici iz prodaja, jeste odsustvo bilo kakve priče ozbiljnije o Sebastianu Vettelu. Tebi odlazi jedan od najvećih vozača svih vremena. Na kraju, na kraju malo. Kao čao, otprilike otišao Sebastian Vettel. Da, šta je meni, zašto je meni drago što to postoji? Što se javila neka nova publika koja voli Formulu 1. Tako je. A meni meni lično ne znači ništa i ne želim da gledam. Mislim, nemam potrebu da gledam, da pratim holivudski scenariju na račun Formule 1. Dovoljno je pratim da mi ne treba mi ta vrsta pomoći. Tačno, jer ja kažem, za oni koji vole Formule 1, to nije. Jer to nije to kako se zbiva. I ja, to je samo baš neka Hollywood production da se ipak nešto oko toga širi i napravi neka story koji nije. I oni probaju to već eto, peta epizoda, ali to nije za onoga fan od Formule 1. To su baš oni novi koji, recimo, nisu došli zbog motora i zbog ljudi, nego zbog ipak neke tog Hollywooda, tog stajla. I dobro, mislim, dobro za Formula, za svakoga koji voli više tog da gleda, uvijek je bolje. Da, što više publike, to bolje, pa u tu svrhu hvala im što postoji, ali i bez mene. Da, inače, Hasan me pita, usput dopisuje se, kaže, slika staje kod mene ili moj internet loš? Tvoj internet je malo slabiji, ali sve je okej, okay, Hasane, čujemo te, to je najvažnije. Dobro. E, vidi, sa internetom muke ćemo voditi, očigledno dok ne nabavimo opremu, ali Hasan, ekipa sprema opremu, neće. Ne, vidi, od sad kabel, žicu nosim svugde sa sobom, to je jedna stvar, live view ćemo da nabavimo i tako dalje. Ali, ej, vidi, bez obzira na to, ono što ti tamo vidiš i ono što ti znaš i ono što ti nama pružaš je neprocenjivo, tako da najvažnije te mi čujemo, jer tvoje znanje tako stiže, ali lep si čovjek, odmah se razumemo. Dobar ti taj novi imidž. Čuo si, obrijao si se, to Hasan si nam rekao. Hasan je aerodinamičan. Kolutka. Ali je to. E, a što se tiče Drive to Survive, to ste upravo obojca. Privukli publiku, Hasan privlači publiku. Ej, ljudi, zapratite Hasana Bratića na Instagram. O, stigo nam je miksa, ovde se okuplja ekipa popodnevno druženje u Infinity-u i u studiju na kraju Univerzuma. I samo hoću da kažem, iz perspektive onoga što ti radiš, ja zaista, ej, prešao si 8000 pratilaca na Instagramu, idemo, Hasane, sad na 9000. Postaješ popularniji, a, tako se. I treba. To, ti ja toliko imamo zajedno. Nemamo ni toliko. ali to je zato što nismo tako lepi. Pa normalno, pa nije. Ko će nas Hasan da gleda? Hasan, tako je. Tako da, svaka čast. I pozivam publiku uvijek da zaprati Hasana, Andreja Isakovića takođe. To su naši prijatelji kojima je taj vrsta javne podrške mnogo važna. Za Hasana pogotovo, ne pocenjujem važnosti za Andreja, ali Andrej radi u okviru agencije. Ti si samostalni strelac, ima tu malo romantike, ti si kauboj zapravo, sa svojim fotoaparatom ideš. Ej, svaka čast za fotografiju Luisa Hamiltona kako ide u obračun sa fotoreporterima, to je sa vama. Ti si jedini ga fotografisao iz druge perspektive, svi su ga fotografisali spreda. Napred 50, da hoću ja biti 51, neću, nego moraš malo naš drugo raditi. Pa da, ej, ali vidi, da znaš, fotografija ti je obišla internet. Nisam siguran baš da su te svi potpisivali, ali okej. Okay. To je stara boljka ovaj fotografa da... Nema potpisa. Da im neko ne potpiše fotografiju. Tako je, da molim sve koje vode profile, naloge, privatne, poslovne, poluposlovne, hobističke, kakve god. Kada uzmete fotografiju od nekoga,
bio to Hasan, Andrej, neko treći, potpišite. Koristite ih i to je upitno, ali ako već koristite, odajte priznanje tim ljudima, stavite link ka njima, tagujte ih, da oni mogu da imaju više pratilaca, da onda i agencije i klijenti njihovi potencijalni znaju koje to fotografije su. Ali dobro izgleda fotografija i vratio bih se i djelimično i na tu priču. Samo apropo Red Bulla, tu smo stali, dakle Red Bull, ukoliko zaista bude imao i kvalifikacijne krugove tako moćne kao što su u trci bili, nema Pajo, lepo si rekao, tu onda ne vidim kako ćeš da probušiš taj oklop, jer onda ti kontrolišeš trku od samog početka. Setimo se Majamija prošle godine. U Majamiju prošle godine smo imali situaciju u kojoj u kojoj Max Verstappen mora da krene sa treće pozicije. On pretiče Sainca na početku, nameće mu se kasnije, pretiče Charlesa Leclerca i ide ka pobedi. Sad zamisli ako on startuje sa pol pozicije. Pa, to nije sad, nije čak možda ni to najbolji primjer. On je momak sa 10. sa 15. pozicije pobeđivao prošle godine. Mađarska, Belgija. Tako da njemu kvalifikacije nisu značile bukvalno ništa. Ako još budeš dominantan u kvalifikacijama, to onda ti ovaj sužava mogućnost da gledaš nešto što je adrenalin, nešto što treba da te dovede do tačke da si koncentrisan uz TV prijemnik od prvog do posljednjeg kruga. E, tu je sad, meni je manji problem sad u celoj priči Red Bull. Jer svi znamo da će Red Bull biti na visokom nivou. I nemamo dileme, bez obzira na kaznu koju su popili prošle godine. Da, 25% manje vremena tako će imati za aerodinamičko razvijenje. Poenta je da vidimo šta će u zvaničnom delu programa, dakle u subotu, u petak i subotu, šta će uraditi Ferrari i Mercedes. Koliko su oni u stanju da od starta sezone stave Maxa Verstappena pod pritisak. Jer šta je još Max uradio prošle godine? Eto, minus 46 posle 4 trke, jedna onako mirna glava, fokus, nisu ulazili u paniku, dakle, vrlo brzo su oni to sve stavili pod kontrolu i imali dominantnu godinu. A ako to urade, opet, vraćamo se na blisku prošlost. Malo vadimo iz istorije detalje. Red Bull je, nazovi Maxovoj eri, najviše probleme imao do dolaska u Evropu. Oni su negde kaskali za Mercedesom upravo prvih 4-5 trka. Od Evrope je počela da raste njihova forma. Od dolaska na evropsko tlo. Ukoliko sada krenu odmah od starta sezone da budu dominantni, pa bojim se da se crno piše rivalima. Ali kažem, neću da verujem u to, ne samo zbog toga što je dobro biti optimista, pa sad ajde širimo optimizam, nego stvarno verujem da ima nešto u Ferrari i Mercedesu što može da nam donese jednu sezonu koja će biti kvalitetnija u odnosu na prošlo. I kad to kažeš, ljudi, gde je tu u cijeloj priči Ferrari? Jer, ajmo ovako, Lewis Hamilton ima jednu drugačiju priču u odnosu na... Zanimljive su te karijere i tačke u karijerama. Ako osvoji titulu šampiona sveta Lewis Hamilton, pod jedan, osvaja osmu titulu šampiona sveta, dakle prvi jedini čovjek kome je to pošlo za rukom. Izjednačen je trenutno po broju titula sa Mihaelom Schumacherom i jedan i drugi imaju po 7 titula. Međutim, ono što je meni takođe zanimljivo, ukoliko osvoji titulu, postaće jedan od 10 najstarijih šampiona u istoriji Formule 1. Dakle, mi pričamo često o najmlađima. Juan Manuel Fangio sa 46 godina i 41 danom starosti je najstariji koji ikada osvojio titulu 1957. Nino Farina, prvi šampion sveta, 43 godine, 308 dana. Jack Brabham, 40 godina, 155 dana, 1966. Graham Hill, 39 godina, 262 dana. Nigel Mansell, 39 godina, 8 dana. I Alan Prost, 38 godina, 214. Ajde, hoćemo prvo Hamiltonu. Ajmo Hamiltonu. Ne bih ipak poredio, je legenda Formule 1. Ne bih poredio ta vremena, zato što je danas fizička priprava malo drugačije. Znači, tu nam je i Miksa, on dobro poznaje tu problematiku. Danas neko sa 38-39 godina mora bude maksimalno spreman i da bude sportski onako fokusiran, mogu aparirati klincima od 24-25 godina. Ono ranije je to više bilo, to je sve bilo profi sport, ali drugačije nisu se gledalo... Nisu klinci ni ulazili pa toliko da, ali drugačije se gledalo na tu neku fizičku pripremu. Ono malo gentleman. Pa da, drugačije to sve izgledalo. Danas je, ja, kako bi, Luisa mnogo poštujem i kao sportistu ga volim zato što on uspeva da parira klincima danas na jedan fenomenalan način. Ovo mu je 17. godina. 17. godina, ali pazi, svaka godina će biti sve teža za njega. I zato negde ja apostrofiram ovu sezonu kao njemu kritičnu. I on će uraditi sve da pokuša da osvoji šampionsku titulu. I tu traži podršku Mercedesa. Mislim da je Mercedes svestan da je ovo jedna od tih godina kada,
kada Lewis prosto, neću reći mora, ali je to ta godina kada još može. Jer mislim da će svaka sledeća biti za njega teža. I zbog toga gledam više u pravcu Mercedesa nego u pravcu Ferrari. A pričat ćemo o Ferrariju. Ne, pričat ćemo o Ferrari malo Lewis kasnije. Lewis je napunio, dakle on sada ima 38 godina. 7. januara, to smo spomenuli, napunio 38 godina. I 1985. godište je. Dakle, polako se ta 40-a bliži. Imamo mi još jednog vozača. Ej, u čast Fernanda Alonsa, zelena boja je danas tu. Jel si mu dao autogram? Znam da te spopadao tamo iza drveta i čekao. Nisam imao roko, uzao se drugi put ponovno. Sjeti se prošle godine Kevina Magnusena koji se vratio. Koliko se borio sa vratnim mišićima, koliko je bilo problema da... Ali otvorio sezonu petom pozicijom. Otvorio petom, okej, okay, ali otvorio sezonu. Ali mu je bilo teže narednih meseci da se vrati zato što imao je fizičke bolove, čovjek. Znaš, kad ispadneš iz treninga, to je katastrofa. Evo ti ga Dragulj iz Drive to Survive. Dakle, inače ovaj šampanjac ovde, to je Prosecco ili šta je već u pitanju, ne znam ni ja, se priprema za otvaranje na kraju sezone. Dakle, to će dobiti, u stvari ne, to ćemo zajedno da proslavimo sa onim ko osvoji titulu i dođe po svoj trofej za fantaziju, ali o tome ćemo kasnije pričati. Elem, u Drive to Survive Magnus je imao problem da stavi kacigu. Dakle, on toliko dugo nije u bolidu Formula 1 bio da je imao probleme kacigu da namesti kako treba. I pita ga Günter Steiner, šef Hasa, ne znaš kako se stavlja kaciga. Jednostavno, izađeš iz navika, vozio si sportske automobile drugačije. Izgleda ti da je isto, ali nije isto. I to mi je zaista bila simpatična scena. I on koji za godinu jednu, što kaže Steiner, kao da je sazreo 10 godina. Jer ti si, i on je rekao, bio sam nabusit ranije, bio sam pa čak i neprijatan i onda izgubiš nešto što podrazumevaš i doza skromnosti se ušeta u život i kažeš čekaj sad imam i dete, drugačije gledam stvari, tako da zrelost mislim da donosi s druge strane upravo to, dakle drugačiji pogled na formule. Pa ne, sve ide jedno s drugim, to je ono što smo pričali i o razlici između recimo Lewisa Hamiltona na Alonso odnosu na Vettel. Znaš, Vettel ima porodicu, Vettel već ima drugačiji pogled kad je život u pitanju. Znaš, ti kod Alonsa i Hamiltona imaš i dalje tu neku strast, imaš, jer znaš, nemaju te neke stvari koje nemaju porodicu, znaš, nemaju tu brigu o deci, nego imaju taj sportski cilj i dalje kod Lewisa koji podrazumeva osvajanje titule, a kod Alonsa da i dalje da se dokazuje, da se u toj trci sa mlađima predstavi u najboljem mogućem izdanju. On pogotovo, kada pričamo o Hamiltonu, on su neko koji je zašao već u petu decenije života. To je zaista za ogromno divljenje. Dve stvari samo bih dodao. Hasane, ti te ljude viđaš lično, do nekada ih poznaješ i tako dalje, ali Sebastian Vettel je 2,5 godine mlađi od Lewisa Hamiltona. On se već penzionisao. S druge strane, on je 6 godina mlađi od Fernanda Alonsa, koji nema još uvek decu, nije formirao porodicu na taj način. Sjetimo se Valentina Rossi. Valentino Rossi se trkao sve dok nije postao otac. Sad su se poklopile stvari i sad se trka automobilima. Mnogo manje rizičan posao od Moto Grand Prix. U svo dužno poštovanje prema svakom automobilisti, svakom kuđe automobil, opasna je situacija. Ne znam da li vidiš ostatke ovde automobila, to nam je deki malo Renault Twingo parkirao u odbojnu ogradu tamo u nagrobniku, ali to je sve okej. Ali imamo svoje suvenire, ali činjenica da je otišao, lepo kažeš, pa on jeste mlađi. Inače, znate što mi je palo na pamet istražujući sada godine i sve što o čemu sada pričamo. Da li znate koje su tri najmlađa šampiona sveta Formule 1? Mlađa od Maxa Verstappena. Pa Vettel. Vettel je najmlađi. Znate ko je drugi najmlađi? Treći Alonso je najmlađi. Znaš ko je drugi najmlađi? Drugi najmlađi. Ko bi mogao bude drugi najmlađi? Drugi najmlađi bi... Ne, nameće vam se. Lewis Hamilton. Tako je. Ej, tri najmlađe šampiona svih vremena, mi danas pričamo o njima kao potencijalno najstarijim, no modernim šampionima. Kakve su njihove karijere? Ne bih ih nužno poredio sa Novakom Đokovićem, Rodgerom Federerom i Rafaelom Nadalom, ali kad pogledaš, čekaj, oni su bili najmlađi kada su osvajali titule, sad su potencijalno među najstarijima, koliko traju te karijere, koliko su to ozbiljni vozači, i Max Verstappen je četvrti najmlađi. On je već tu, znaš, i to da ne zaborim. Znate ko je? Honda imala šest titula je osvojila sa vozačima, dodaću joj sedmu, iako se vodi kao Red Bull Power Trains. Da li znate ko je jedini čovek koji je osvojio sve tri svoje titule sa Hondom? Ayrton Senna. Nelson Piquet je osvojio jedno, on je četvrta titula, peta titula je Nelson Piquet, Alan Prost,
I onda dolaze dve titule za Maxa Verstappena. Jedna sa Hondom, jedna sa Red Bull Powertrains. Ja ću dalje ovo da gledam kao Hondin motor. I tu mi je isto, za Maxa, samo da ne zaboravim, ta treća titula. Pazi, ti ideš u društvo sa Nikim Laudom, sa Jackiem Stewartom, sa svim ljudima koje smo već spomenuli i još ćeš biti sa Hondom jedini zajedno sa Senom. Kako? Imaš još 10 godina da vozi, bez problema. Imaš još 10 godina. Pa dobro, ima da, ali to je sad opet ovaj priča, znaš, da li je on taj koji će želiti da vozi još toliko godina. On često govori da ne razmišlja, eto, ali i od, ako zasnuje porodicu, opet... Pa to, ali evo ti ova trojica. Veliko je pitanje da li će želiti da traje toliko. Opet, koliko su ostali. Ljudi, da, ostali su, ali to je ogromno odricanje. To jeste. Je. Zato i kažem, nije ranije bilo tamo pre... Sjeti se tih filmova, mogu su lepi ti stari filmovi, dokumentarci, ovaj, kako izgledala formula nekada. To su bile 6-7 trka godišnje. Nisu oni bili oni su bili sjajni sportisti, sjajni vozači. Rizik je bio mnogo veći. Rizik mnogo veći, ali manje trka. Tako i manje trka i nije to tražilo takvu fizičku pripremu kao što je to slučaj danas. Ne, to se promenilo. Ayrton Senna nas je uveo taj savremeni automotosport u kontekstu fizičkih priprema. Michael Schumacher je to onda odveo na viši nivo i za mene je fotografija kacige Michaela Duana. Duan je to uradio u Moto Grand Prix. Oni su prvi koji su na Tour de France mogli da idu koliko su bicikle vozili i kardiovaskularni sistem kakav im je bio. Ali... Ču pravo si, pa je promenili su se stvari. Danas je telo jednog 39-godišnjaka zaista mora da bude maksimalno spremno da bi mogao u kontinuitetu da se bori s nekim ima 24 godine. To je 15 godine razlike, to je ogromno u profesionalnom sportu. Pazi, prvu titulu svoje 2008. Hamilton. I zato ti stariji momci, je tako da ih ne zovem, koji traju i koji su toliko uspešni, oni baš zaslužuju divljenje. Baš. I Luis je, dobro je što ga imamo i dalje, što ga i dalje... Pa i Alonso, naravno, ali dobro, Luis je sad neki veći level, zbog čega? Pa zašto ima mašinu koja može da mu pomogne da ostane na vrhu? Kad smo kod te mašine, to je sad najveće pitanje, samo kratko, iako smo rekli u četvrtak ćemo detaljno da analiziramo bolide, ali ili imamo fotografije Mercedesa možda? Ovo je mnogo bitno, hvala ti Hasane za fotografije. Mercedes se najviše izdvaja, imamo tri osnovna koncepta koja su usvojena 2022. godine. Jedan koncept je zapravo Red Bullov koncept, dakle sa bokovima koje koriste i tekako Coandin efekat, spušta se na dole zapravo sa gornjeg kraja vazduh ka difuzoru i moment kontrolisanja zapravo vazduha, opstrojavanja vazduha ispod tog bočnog otvora. Međutim, kod Mercedesa nema ničega i dalje Hasane ostali su verni svojom prošlogodišnjem eksperimentu. Vertikalni, otvori, minimalni. I ono što je problem kod Mercedesa, što oni nemaju plan B ukoliko ovaj projekat ne da rezultat. Makar su to neke prve informacije. Pa ne za ovu sezonu. Da, ne za ovu sezonu. I to može da... To možda... I to ima problem za njih, zato ne mogu imati drugo auto. Zato. Tako je. Budget cap koji je prošle godine stupio na snagu. I iz te perspektive, ono što je Paja rekao, ti u Bahreinu, ako nisi spreman, tu se formula dosta promenila za velike timove, ako nisi spreman, šta onda? A kada je reč o Mercedesu, Mercedes koji ovde se super vidi, zaista koliko je drugačiji taj bolid, crnje, to smo spominjali za oni koji eventualno ne znaju da bi se uštedilo na težini, 20% je farba, ostalo su ugljenična vlakna. I imamo i ovaj deo, analizirat ćemo, kažem da ne bih hoteo sad podcast i pretvorilo se u tehničku analizu, baš ćemo proći u četvrtak tehnički aspekte samih bolida, ali ovaj bolid, ovo je opklada i ovo je ono što smo pričali, sad ideš na sve ili ništa. Dakle, ako prođe ovaj koncept, svi su heroji u Mercedesu, to znači da imaš naredne dve godine nešto što će biti konkurentno. Tako je. Ako ne prođe... Korekcije. A korekcije, kao što si Hasene rekao. Pa to voz rekao na kraj sezone, sad ćemo ovo auto staviti u naš ofis na početku hale, da kad prođemo, da vidimo kao da uvek se sjetimo šta smo napravili. Koliko je loša sezona bila. Dobro, Mercedes je opet s druge strane, ono što ih hrabri svako, to je finiš prošle sezone koji je bio jako dobar. Da. Oni su praktično od to je, ajde da je nazovemo, te letnje neke sezone, tačnije nakon letnje pauze, Mercedes je izgledao vrlo korektno. Imali su par situacija za pobedu, imali su trijumf George'a Russell'a i lepo su parirali Red Bullu. Bolje su oni parirali Red Bullu nego Ferrari u drugom delu sezone. I to je, ajde da kažem, neki ovaj pozitivan indikator koji smo dobili ovaj, kada je u pitanju nemački tim. Kažem, eto, ja sam naveo neke moje razmišljenja zbog čega... A verujem da je Mercedes iskoristio maksimalne resurse i da
i ovaj da je ovaj bolid pripremio najbolji mogući način. Jedan od glavnih razloga je iz mog ugla Lewis Hamilton i ta njegova težnja da postaje najveći iz svih vremena. Mercedes zna kakvog vozača ima u svojoj ekipi i da mogu zajedno sa njim u legendu. Tako da iz tog nekog pogleda zaista verujem da oni ove godine ne mogu da budu loši nego što su bili 2022. E sad, koliko je to dovoljno da se u kontinuitetu stavlja pod pritisak Max Verstappen, to ćemo da saznamo kad krenu trke. Apropo, Charles Leclerc, Ferrari. Dakle, Mercedes, znamo da bolid nije 100% sada pouzdan, to jest nije 100% ono što su nužno želeli, međutim, Ferrari, da li vam Ferrari deluje drugačije na početku ove sezone? Frederik Vasser je stigao, Mattia Binotto je smenjen, ali želim da pohvalim Mattia Binotto i njegov tim, jer ovo je njihov bolid. Ovo nije bolid koji je stvorio Frederik Vasser, ovo su stvarali prošle godine u okviru priprema za 2023. Deluje da je dobar bolid, ali isto mislim da su pogrešili što nisu Binotta zadržali kao tehničkog direktora, vidjet ćemo da li je to tako ili ne, ali Vasser je povukao poteze, promenjen je šef strategije, Njaki Rueda, dakle, ostaje kod kuće u Maranelu, sam Vasser će biti taj koji će biti zadužen za upravljanje ekipom i na stazi. Ono što me zanima, Hasene, atmosfera u ekipi Ferrarija prošle godine, greške mehaničara, točak koga nema, greške u strategiji, tri puta ne povlače svoje vozače na vreme da promene gume. Dakle, mi pričamo o ekipi koja ima tri šanse da ne napravi jednu te istu grešku i tri puta ponavlja istu grešku. E, nećemo da menjamo gume, ali samo kod Charlesa Leclerca da menjamo gume i svaki put je trebalo tići na zamenu guma. Koliko ti puta treba da naučiš nešto? Kako ti sad izgleda atmosfera? Jer ovoga puta nema dramatičnih izjava. Niko iz Ferrarija nije izašao i rekao titula je naša, sve je završeno. Vasser deluje kao da je malo spustio i očekivanja i kao da želi drugačije da upravlja ekipom. Kakav je tvoj utisak? Ti si tamo. Pa ja sam pričao sa onim mančanom koji ja znam i on ipak... Meni su rekli, naravno, da se nadaju da će biti nešto isto od ove godine od tog bolida, ali kao što kažem, nema nikakve velike izjava, niti ima puno smijeha ili nešto, da se kaže, eto, mi smo nešto napravili koje će biti senzacija. I Vasser, ja mislim da su njega dovoljili zato što je Savana i nije Italijan, ipak da zna nekome reći kao Ruedi, ipak ti više nećeš biti ovdje, nego ti će biti kod kuće. Ja sam mislio da će možda i Mekis i oni ostati kod kuće. Da, Loran Mekis koji je također pravio brojne greške. Da, tačno, mislim, nije ni on tako nevina. Ali mislim da oni gledaju ipak te prve trke, pa da onda možda će nešto reći. Mislim, to su možda naučili da prvo trkaju se, pa onda da se fale. A to prošle godine, ja mislim da nije bilo tako. I mislim da kako se vidi, auto nije loše. Ali kao što je rekao Leclerc, njegovom stilu još nije prilagođen kako on vozi, da je više za Sainca. Pa sad ćemo vidjeti kako će biti, ali ipak su Ferrari ne čuje se više onako ono sa širom prsama da mi ćemo napraviti nešto i mi ćemo boriti se za titole. Naravno da hoće, to je cilj uvijek Ferrarija, ali ja mislim da ove godine su malo tihi i da to možda i nije ni lošo. Ali naravno treba vidjeti sad u petak, subotu, nedlju kako će biti na stazi to auto. Da, pa to zato što kada pričamo o Ferrariju, nekako očekivanja će uvijek biti najveća. Uvijek će biti najveća. Pa znaš kako ja vidim, ja mislim da je Frederik Vasser doveden da nekom snagom autoriteta posluži stvari kako treba unutar garaže. Jer Mattia Binotto to nije uspevao. Mattia Binotto nije našao, nije imao snage. Prosto nije takav lik. Mattia Binotto je neki onako, pričali smo stalno, vidi se da je blag karakter, da nije neko ko može da lupi šakom u stoji da kaže, ej, sad će biti tako i tako. Frederik Vasser to mora da napravi. Dobar potez je, dobar signal je. Ja gledam malo, sa malo više optimizma na Ferrari nakon što je Iñaki Rueda dobio nogu. U stvari, on nije dobio nogu, on je povučen. Kulturno je sklonjen. Pa sklonili su ga, ali ostao u Ferrari. On sad radi, ne znam, nešto su ga vratili u garažu kao neka podrška, ne znam čega, zaboravio se. Nije ni bitno, možda nađeš to na internetu. U svakom slučaju, čovek koji je pravio najviše gluposti prošle godine više neće biti uz ekipu.
I to je jako važan potez koji je povukao Frederik Vasser. Ono što on mora da prepozna, da Ferrari više nema gluposti tipa neprepoznavanje situacije na stazi, da mora da se da prednost. Da li je to Leclerc, da li je Sainz, totalno je nebitno, jer samo profil prvog vozača, znači definisanog vozača broj 1, može da donese Ferrari u šampionsku titulu. Znamo da će Max imati status vozača broj 1 u ekipi Red Bulla, to je jasno kao dan. Za prepostaviti će Lewis Hamilton to imati u Mercedesu, ali ostavio malo zadrške, vidjet ćemo kako Russell može da se suprostavi. Ferrari u tom pogledu mora bude jasno definisan. Tu brzinu, taj kvalitet koji ima Charles Leclerc, oni moraju da mu omoguće da ima prednost na stazi u odnosu Carlosa Sainza. E sad, kako će da pomiri Frederik Vasser? Očigledno dva lobija koje postoje unutar Ferrari. Santander, španski lobby na čelu sa Carlosa Sainza seniorom, i ima tu još tema koje možda i nisu sada za priču, malo smo ih sa Zoranom Žikovim ovde provlačili prošle godine, to je na njemu da uradi. Jer on to mora da uradi kao neko ko je lider tima. I mislim da ga je John Elkann zbog toga i doveo. Jer on je taj koji sada mora stavi svoj autoritet, iskustvo koje posjeduje, da stavi sve u službu tima, u službu rezultata. A ne da Ferrari izgleda kao jedna cirkuzanska ekipa u kojoj se ne zna ko pije, ko plaća, da to izgleda svim fanovima smešno, da o njima pričaju čak i podcenjivački, jer oni su sve ono što su dobro napravili s početka prošle godine, degradirali sa svojim glupostima. Pazi gdje je Ferrari. Ferrari je prošle godine na kraju sezone imao 554 poena. I bio je drugi u šampionatu sveta i opet su ga smatrali klovnomskom kompanijom. To jest, opet su ih tretirali bukvalno kao klovnove. Sve društvene mreže, kako vidiš, potpis strateg Ferrarija, to je osoba obučena u njihovo zaštitno delo, ima, jel te, masku, zapravo, ja ne mogu kažem pajaca, ali bukvalno klovna, i tako su ih opisivali, uprkos činjenici da su oni izgubili jedino. Ali to su očekivanje od Ferrarija. Od Šta misliš, kako se osjećaju John Elkann i ekipa koji to gledaju? Katastrofalno. Da li su promene, ja hoću da verujem da su promene išle u tom cilju, da ekipa više ne izgleda tako. Meni je to je moj utisak i mislim da si 100% u pravu, jer Vasser deluje kao čovjek koji ne dozvoljava, jer meni je fascinantno Mattia Binotto prošle godine. Vidiš da je greška napravljena i on govori, ne, nismo pogrešili. Zašto? Ja smatram da ovo nije greška. Ne, nije greška, ovo nije greška. A pritom Carlos Sainz, to je super kadar u Drive to Survive, u Britaniji, kada im kaže stop inventing, nemoj da izmišljate, odbija naređenje ekipe i nema reprekusija. Sređeni smo se ti ja u kabini hvatali za glavu kad stave tvrde gume. Jesmo. Mi smo bili šokirani izborom gume. A ljudi koji žive od toga, koji zarađuju jedini posao da naprave takve greške, da ispravo im se ceo svet sme. Pazi, Loran Mekis, ja mislim da si ti, Hasane, 1000 miliona % u pravu, pa sportski direktor. Da, svi smo očekivali da će on dobio nogu isto. Mekis koji prošle godine izgledao najzbunjeniji od svih. Setimo se, Mekis je taj koji komunicira sa Leclerom, koji kaže, uđi u Monaku. Ne, ostani napolje, Out. Šta pričate? In, out, šta... Možda će da bude samo figura, možda neće ništa se pita, znaš. Možda Vasser ide korak po korak. Jer vidiš ti da jedan, oni... Jedan, drugi, treći. Jedini u stvari koji je dobio otkaz je Mattia Binotto. Jedini. Eto. I nje da je, on je dobio, samo su ga pomerili nazad u fabriku, on je dobio otkaz iz Ferrari. Kažem, on će raditi kao neka tehnička podrška, bit će u Maranelu, tako da on je dobio otkaz za sve one gluposti koje je radio prošle godine. Već eto, kao sad ćeš da budiš malo sa strane, ali ćeš i dalje da živiš na račun Ferrarije i da tu kao nešto pomažeš. Pa, znači, jedini koji je otišao iz Ferrarije, koji je dobio otkaz, je Mattia Binotto, a bolid je njegovih ruku dela. Bukvalno, dakle, znači, on je stvorio jedan apsurd. I prethodni bolid i stvorio je ovaj bolid. A on je jedini otišao i Njaki Rueda i dalje prima platu. To je kao državna služba. Ne šalim se. Bukvalno, Ferrari, državna služba. Dobro si rekao, Ferrari jeste u neku ruku kao državna služba, baš sa tim njihova kadrovska politika je u najmanju ruku čudna. Da. A ti vrediš, ti si nešto napravio, ali tebe ćemo da smenimo, nećemo te smenimo, nego moraš da ideš. Jeste, ali pritom... A ti što ne znaš ništa, si nas... Što upropastio. Tako je, što nam se svi smeju zbog tebe, tebe ćemo vratiti u fabriku, pa aj kao ti sad kao neka tehnička podrška. Nešto figuriraš. I dalje ćeš da živiš od... Da živiš od nas. I ti imaš svoju poslovnu kulturu koju vučeš sa sobom. Kao i Loran Mekis. I tu suštinski nema promene. Evo, Miksa nam je tu koji zna po NFL-u. U NFL-u to ide ovako.
loši rezultati. Hvala, doviđenja. I to je to. Pa ne, nema tu sentimentalnosti. E sad, idi ti da radiš malo nešto u ekipi, ti ćeš biti u zgradi upravo. Italijani, to je. I ono što si rekao, ovoga puta promjena. Francuz je došao na vrh. Prošli put kad ih je Francuz vodio, nije im bilo loše. Da, svoju su titulu, jesu. Malo je trebalo vremena, ali vidjet ćemo. Pa i Miodrag Kotur, zvaničan čovjek Francuz, moramo da ga pitamo, Mio, jel se te zvali? Jel neko zvao iz Francuske da te vrate u Ferrari? Ali godine za Šumarom isto bili iste. Tri točka na promjenju i nije bilo i kvar na početku da idu iz boksa prema start finish lineu, pokvari se auto, to sve isto bilo u prvoj godini Šumara. Jeste. Ali nisu smenili, nego su, to jest postavili su, ali ja zaista mislim da Binotto nije smeo da radi sa ljudima i stojim pri tome. Da, pa ne. On je super inženjer, ali nije vođa. Nije, ma ja. Baš nije vođa. I deluje ti kao čovjek koji ne ume da upravlja ljudima, pa čak i Drive to Survive to lepo pokazuje. Ima čak i scena gde on kaže, osjećaš pritisak. Pa njemu je neprijatno da uđe u neku konverzaciju koja možda izazove sukob. Znaš, to je očigledno da je taj karakter. I jedini put kada smo videli neki sukob bio je sa Charlesom Leclercom opet u Velikoj Britaniji kada mu je mahao prstom, kada je Leclerc s pravom pitao zašto mjene niste odveli na zamenu guma. I u tom momentu to je snimak baš iz Silverstona gde i Red Bull i svi konstatuju, čekaj, Leclerca nisu odveli na zamenu guma. Da. Okej. Okay. Ali biće mi interesantno vidjeti kako će Vasser da posaži tu kockicu, jer znaš, ti sad svih govore Vasser je, u stvari Leclerc njegov čovjek. On je vozio u Zauberu kada je Vasser bio šef ekipe, tako da ta saradnja postoji već onako od maltenog početaka Leclercovih u Formuli 1. Ali mislim da će se Leclerc izboriti sam za tu vrstu privilegije. Pa mora. Samo je poenta da ga ekipa, čitaj Vasser, podrže u tome. Jer mislim da Carlos Sainz nije na nivou na kome Leclerc, da je to velika razlika u kvalitetu dvojice vozača. Pa ajmo ovako. Ali ono što Sainz ima, to je ta podrška Santandera, to je taj uticaj oca koji je bio fenomenalan i vozač i koji se dobro gura kroz te nazove političke strukture, tako da ljudi, Formula 1 je mnogo skup sport, a nije samo dovoljan talenat da biste pogotovo ekipi kakve je Ferrari imali prednost. Tako da će iz te vizure biti interesantno vidjeti kako će se Vasser ponašati. Sada je na njemu da opravda ono što očekuje šira javnost, što očekuje baza navijača Ferrarija, koje se nada da će stvari biti mnogo bolje posložene. E, to je sada na Vasseru da on to izvaga i da napravi od tima neku skladnu celinu koja može da parira Maxu Verstappenu. Da bi osvojio titulu, sve mora se poklopi. Moraš da budeš dobar vozač, moraš da budeš mnogo dobar vozač. Moraš da imaš bolid koji može da ti donese šansu da se boriš za pobedu. Podršku tima. Osim ako se ne zoveš Kimi Räikkönen. Osim ako se ne zoveš Kimi Räikkönen, tako je. Da, Kimi koji je inače 10. najmlađi šampion svih vremena. Čisto da ne zaboravimo i Kimi, a legendu koja tiho to uradio. Jedino je Kimi u Ferrariju gde i Michael Schumacher sedeo u garaži gde Felipe Massa osvojio šampionsku titulu. Da, sedeo na suprotnoj strani tako garaže. Je, sam protiv svi Kimi, ali zato je Kimi. Pa, da, ali Kimi koji je pod uvijek bio, ne zanima me, pa ja ću da radim ovo moje i to vam je, pa sad vi vidite kako ćete dalje. Ali da, Kimi koji je suštinski poslednji, jer ti kada pogledaš, čak i Niko Rosberg ne može da kaže da ima podršku ekipe. Naravno. Makar ga nisu sputavali. Nisu ga sputavali, da. A ovde je baš bilo planirano Felipe da bude šampion sveta. Jeste. Baš kad sedi Schumacher sa njim u garaži i radi sa njim, mislim, sve je bilo jasno kao dan. Preko puta neki čudni finac koji tek stigao i neki kaže... Neki čudni finac sam sa sobom. Kimi, sajste je... Ne, nedostaje Kimi. Kimi je vizija definitivno nedostaje. Inače, ne znam da si čuo, prošle nedelje sam spomenuo to, imao sam majicu Leave me alone, I know what I'm doing. I sad idem kroz Chile sa tom majicom i nailazim na ljudi koji očigledno ne prate Formulu 1 toliko. I kao je dobra izjava, kao sviđa mi se. I ja kao, Kimi, a? Šta? Ja kažem, Kimi Räikkönen čuvira priča, ne, ali svi su oduševljeni izjavom. Leave me alone, I know what I'm doing. Jer izjava je savršena. Čekaj, to je kao Hasanu mi dođemo. E, vidi, dječko, ti objasnim ja. Sad uzmi ovaj objektiv, a malo pomeri fotoaparat levo. Aman, ljudi, ovo je moj posao, ajme pustiti da ga radim. E, ali da se vratim na Carlosa Sainca i pitanje za vas dvojicu. Da li znate koja je ovo sezona Carlosu Saincu?
u Formulu 1? Pa recimo šesta neka. Hasane, šta ti kažeš ovako na pamet? Brojiš, brojiš, a? Vrtiš fotografije. Brojim, brojim, brojim. Ja mislim da je više od šesta. Deveta. Deveta. Ja sam isto ko Paja pomislio da je šesta, sedma. Ne, ne. I onda ovako gledam, deveta. A znate koji mu je najbolji plasman u karijeri? U šampionatu sveta. Ne na trci. U šampionatu sveta na kraju sezone. Pa četvrto, peto mesto. Dva puta peti. Pa za da, Ferrari. Nikad iznad pete pozicije. Čak ni prošle godine sa pobedom u Ferrariju nije bio iznad petog mesta. Charles Leclerc je ovo šesta godina zamisli, u Formule. Zamisli da je Albon imao devet sezona i da je bio dva puta peti. Ne bi više bio u Formule. Ne bi bio, ne bi smo ga to spominjali. Kažem, to je podrška sponzora. To je politika, da ima. Tako je. I, a sad imaš Charles Leclerc kojom je ovo šesta godina, peta godina s Ferrari. On prosto, dečko, nije dovoljno brz za velika dela. Ja mislim da si 100% u pravu. To je to. Charles je bio četvrti u svojoj drugoj sezoni 2019. i prošle godine vice šampion. Postoji razlika. Postoji tako razlika. Ne. Ozbiljna razlika postoji. I to je to. Čak i ta Velika Britanija, kada pogledaš da Ferrari nije pogrešio sa strategijom sa Charlesom Leclercom, Leclerc bi bio najverovatniji pobednik te trke. Najverovatniji. Neko bi je bio Sainz. Da, ne bi Sainz pobedio. Čak ni tu pobedu. Ok, 150. trka dobio je pobedu, idemo dalje, ali Ferrari mislim da si pao 100% u pravu, jer bolid deluje da je dovoljno konkurentan da budeš tu negde. Deluje. Sad, da li možeš kombinaciju Max Verstappen Red Bull, za to moraš da imaš apsolutnu podršku ekipa. Evo, znaš kako, mislim, to prednost dati prvom vozaču je u situaciji da možda se boriš za titul, znaš, ne moraš a priori da je daješ ukoliko nema tog uloga. Kao što je bio slučaj 2020. i 2021. Tako je, to je bukvalno, prošla godina je jasno definisala pozicije i kako Ferrari može ove sezone, ukoliko ne budu konkurentni, onda i ne treba Vasser da ulazi u tu vrstu, da kažem, neke kombinatorike, jer nevažno je. Sačekaš. Onda možda pustiš vozače da sami pokažu ko u situaciji kada nije ulog veliki, ko na duže staze je bolji za ekipu. Jer ja se plašim da Leclerc može, ukoliko ne krene sve kako treba, da može malo onako psihološki da možda i popusti, jer su njegove očekivanje mislim mnogo veće. Da ga baš unišli sa tim što su uradili i to on baš nije bio na nivou više. Baš je ono vidio da su ga poštedili to svega, bilo bolje, ali on što je sa Suralom Ferrarijom, ja mislim da s njega baš sa tim skršili nekako unutra, da nije mogao fizički preko toga i to je problem, mislim, za nekog vozača. I da te pitam, kako ti sad izgleda posle ove pauze, da li je i on negde resetovan i kaže, ok, nova bitka, nova sezona, krećemo od nule, ili da li uopšte možeš da osetiš bilo šta tako, ti si im blizu, na pogled, na... Još ne, ove intervjue i šta ja znam šta je bilo na oni oficijalne i šta ja znam u TV Penu, šta je govorio, mislim, to se ono normalno, ono bla bla bla, kao što svakoga slušaš, tu ne možeš baš nešto slušati, ali ja u mom mišljenju on ipak ima nešto u sebi da ipak nešto se boji da se možda tako ne se ponovo nešto desiti. Jer vidi, to zato mi je zanimljivo, jer Pajo, od početka pričamo, ti moraš već u Bahreinu da budeš moćan. Moraš, ali lakše mu je, znaš, lakše mu lakše? Je jer više nema Ruede, nema Binota. Znaš, sada može sa više sigurnosti da pristupi trkama. Jer ja malo se razlikuje naš pogled. Ok, da vozač treba da pokaže neki stav i to, ali opet, ja mogu da razumijem i Leclerc. Znaš, ti očekuješ, ako ja radim posao kako treba, maksimalno, očekuješ da druga strana garaže, da tim isto obavlja posao kako jesi treba. Jesi ti bio profesionalan. Znaš, jer ja nisam ja plaćen za to da radim tvoj posao. Ne samo to, znači, zašto bih ja glavu opterećivao time? Jer ako ja pokažem na stazi da sam brži od svog timskog kolege, očekujem da za to budem adekvatno nagrađen. A ne da budem skrajnut i da se o meni priča kao sad. Sad tema je, nije priča zašto Ferrari greši, nego je priča zašto Leclerc nije agresivniji. Pa nije. E, ovo je priča, zašto Ferrari strateški nije odgovorio bolje na sjajne vožnje Charlesa Leclerca. To je veća priča od Leclerc. Ajde da dodam još jednu dimenziju, izvini. A to je sledeće. Ko je odbio naređenje ekipe prošle godine? Carlos Sainz. Sainz. Koja je bila kazna za to? Dobio je pobedu.
Dakle, ti si nagrađen zato što si rekao ekipi neću da vas poslušam. Nisi rekao neću, nego si rekao molim vas nemojte, please guys don't, don't, stop inventing, stop inventing, i nisi zaštitio Leclerc. Jer poruka u Britaniji je bila daj 10 bolida dužine prednosti Charlesu Leclercu. De facto čuvaj mu leđa. I on je rekao ne. Suštinski je rekao ne. Koja je bila kazna ekipe? Nije bilo kazne ekipe. Ekipa je rekla ok, mi slavimo pobedu našeg vozača, mi smo srećni, Ferrari je pobedio. Poruka Leclercu je, zato kažem, ti si 100% u pravu, ali očigledno da ekipa ne funkcioniše kako je rekla će funkcionisati. Jer ako ti daš naređenje i neko ne posluša, a poruka je pa u redu, ne moraš da poslušaš, to je samo, hoću da kažem, nažalost, Leclerc onda mora da počne da razmišlja u tom smeru. Ali sad nova era, da li počinje, vidjet ćemo, novi management je tu, nova uprava je stigla. I mene sad zanima u Bahreinu, na primjer. Šta ako nađemo se u situaciji da Ferrari mora da donese neku vrstu te odluke? Naprimjer, različite strategije imaju Sainz i Leclerc. Da li će biti, ej, propusti ga jer ima različitu strategiju? I u vreme pokojnog Enza Ferrari, on je uvijek imao, nikad nije krio da ima više simpatija prema nekim vozačima u odnosu na drugi, ali ekipa uvijek radila u službi onoga što je konačni cilj. Pa se dešavalo u prošlosti da ne budu šampioni one koje je voleo Enzo, nego oni koji su bili najbolji. Znaš, tako da Tu je Ferrari malo se pogubio sa nekom strategijom. Ne znam zbog čega je tako. Ja najjači primer uzijem iz 2018. godine, koji je meni onako najveći reper tih gluposti Ferrarija, gde na svojoj stazi u Monci ne daju prednost Sebastianu Vettelu, odnosno Räikkönen, u momentu kada su ovaj bori za šampionsku titulu, kada kompletna javnost u Italiji očekuje da Vettel pobedi i da stavi na još veći pritisak Hamiltonu, oni pravi onu glupost koja je meni potpuno onako neobjašnjiva i uvodi ekipu celu u jedan period još veće krize i svega onog što se dešavali 2020. I, ma mislim, Ferrari je konstantno neistrpna tema, nažalost, u prethodnoj dekadi više po lošim odlukama, lošem vođenju i silnim glupostima koje su napravili, ovaj, čak i u momentima kada su izgledali kao ekipa kadri da možda i osvoje titulu. Ok, Ferrari mora da reši svoje probleme. Samo da sjajemo ovde. Ćao. Imamo, nismo u live-u večeras, snimamo, ali eto, prilika, malo se družimo. U svakom slučaju, dobra majica, sviđa mi se. Je li to Ferrari ili je na Ferrari? A mi pričamo o Ferrariju. Imamo navijača Ferrarija u studiju. To je super. Dakle, šta je pojenta? Pojenta je Ferrari mora da reši dosta toga. Mora da reši pitanje bolida, da li je to taj bolid. Tehnički gledano, meni se dopada Ferrari, kažem, u četvrtak ćemo više pričati o tehničkim aspektima, ali imat ćemo mali specijal pred početak sezone. Ali kada reču o Ferrariju, uveli su krilo koje je na neki način izmislila zapravo ekipa Mercedesa. Mercedes koji je odustao od tog unapređenja gde spone praktično, to jest, to su zapravo odbojnici koji treba da odvoje površine krilne, su aerodinamički elementi sada kod Ferrarija. I ako gledamo iz ove perspektive bolida, treba da preusmere opstrujavanje vazduha, treba se preusmeri van bolida, to jest van točkova. Mercedes je od toga odustao, Ferrari je to primenio, došlo je do male promene u pravilniku koja kaže da ti elementi, ti odbojnici, više ne moraju da budu primarno mehaničkog karaktera, to je njihova svrha nije primarno mehanička. I Ferrari i Frederik Vasser su potvrdili da je to u razgovoru sa FIOM, Međunarodnom automobilskom federacijom, potvrđeno da je legalno. Dakle, Ferrari je već krenuo i sa inovacijama, Mercedes se sada buni jer nije to očekivao, ali ne sumnjam da će vremenom doći i nova krila. Problem je budžet. Jer ti sada ne možeš tek tako kao ranije, sipaš pare, proizvedeš novo krilo, ono je spremno za Bahrein. Nego kažeš sebi, čekaj da vidim kad ću sada da razvijem to novo krilo, tako da Ferrari tu napravio lep pomak. Ali dolazimo do ovoga. Charles Leclerc, da vidimo da li je u formi, nema razloga da sumnjamo, osim ako ga nisu zaista slomili prošle godine. Carlos Sainz biće borben, to znamo. I dolazimo do tog pitanja strategije koje deluje da pokušavaju kroz Sađavijem da reše. I onda ostaje pitanje da li imamo vozača broj 1 ili ne. Jer Red Bull nema apsolutno nikakvu sumnju ko je vozač broj 1, Max Verstappen, sve će da rade za njega, kraj priče. Red Bull nema sumnju od momenta kada je ušao Max Verstappen. Teenager došao. Kada je zabeležio prvu pobedu. Došao u Red Bull, da. Oni su očistili sve da Max bude vozač broj 1. Tako da. Tako je. I onda imamo još jednu situaciju, a to je sledeća situacija, da mi u svemu ovome imamo, kada je reč, ajde, o Ferrariju, bez obzira na promenu, novog stratega.
Jer, lako je kritikovati i stajati sa strane, sad ti treba da uđeš u cipele Njakeru Ede i da kada gori vatra, kada je frka, kada je drama na stazi, budeš bolji od Hane Šmice. Da ti budeš taj koji će reći, ovo je potez koji treba ekipa da povuče. Jer lako je uvek sa strane, ja šta bih ja ovde uradio? Sve to super, ja bih bacio loptu, ne znam, da sam, ja, Tom Brady je loš ili ovaj je loš, vidi, nije bacio 6 metara. Ok, jesi nekad stavio na stadionu pred 80.000 ljudi i Dr. Juri, njih četvorica koja sa 150 kg čistih mišića te slome, besni, bukvalno spremni da te skrše, a ti treba da baciš samo tih 6 yardi loptu. Malo je drugačija situacija, malo je veća frka i to je sad test veliki za Ferrari iz te perspektive, ali ako sklope kockice sada, sad moraju da budu mnogo dobri. To je ono što meni lepota Bahreina. Koliko će to budu uzbudljivo. Sve ide na test sada već u nedelju. I ajde da vidimo. I naravno Mercedes koji nam ostaje nepoznanica. Od tih glavnih favorita, da budemo realni, Max Verstappen je favorit. Nema tu... Ja, a nepoznanica su i Ferrari i Mercedes. Nije samo nepoznanica Mercedes, već i Ferrari. Upravo si. To su dve nepoznanice. Jedino sve što Red Bull naveo, sve što si naveo kod Ferrarija je nepoznanica. Zašto ne znamo kako će Vasser da odreaguje. Da, mi ne znamo zapravo. Da li će Leclerc dobiti očekivanu podršku i da li će on generalno se nametnuti kao prošle godine sa formom, znaš, to je sad pitanje i forme. Nije samo, a to zato kažemo, znaš, ne znamo. Samo, mi znamo da je Leclerc brži od Sainca, ali da vidimo u kakvoj je formi, koliko se on pripremio, ovo što kaže Hasan, koliko su sve te nepravde i gluposti prošle godine uticala na njegov karakter, na njegovu psihu. E, to je ključno pitanje. A imaš za rivala momka koji je pun samopouzdanje, dve titule za redom, ima ekipu koja stoji uz njega, ima sve prednosti ovog sveta i treba ga pobeđivati u kontinuitetu. E, to je sad već ozbiljna matematika, ozbiljan problem za rivale. Zašto Lewis Hamilton? Pa zato što on zna kako se to radi. On zna kako se pobeđuje, on zna da igra i te psihološke igrice, zna sve. Ferrari je tu najtanji, generalno. Ferrari je tu najtanji. Ima Leclerc ekstremno brzog koji mora da oseti podršku da bi mogao da se uhvati u koštac u jednu takvu igru. On samo uz maksimalnu podršku može da se uhvati u koštac u takvu igru. E, to je zanimljivo, izvini. Drive to Survive, ako se Hasane sećaš kadra sa Miku Schumacheru i Hasu, gde baš nemački novinari pitaju Gintera Steinera, pošto je pričao Miku Schumacheru, šta treba da ima vozač? Treća stavka je podrška ekipe i svi gledaju Steinera i kao, pa jel imao podršku ekipe ili nije imao podršku ekipe, ali to je neka druga priča. A da, ali, znaš, svugde je važno. Znaš, kako nije važno? Svugde. Jel on da bi mogao da vodi rat, po znacima navoda, s konkurentima, mora da ima mir u svojoj garaži. Ako nemaš mir u svojoj garaži, pa kako ćeš onda izađeš na megna rivalima ako ti nemaš mir tamo gde ti treba mir? Ma tamo gde se podrazumeva da imaš mir. To ti isto kao u kući imaš nemira, treba kao da budeš u poslu dobar, pa ne možeš, ne ide. I ti si super raspoložen. Mora da imaš u kući mir da bi bio na poslu dobar. To je nešto uzajemno. Jer ti se kuća ti se odražava na posao. E, to ti je slučaj Leclera, to ne samo slučaj Leclera, to je slučaj i Sebastiana Vettela i Fernanda Alonsa, što nisu imali mir u garaži. Nisu imali tu stabilnost koju ekipa trebala da je. Pazi, ta dva šampioni su to imali. Nego su morali da se bore za svoje mesto pod suncem. A ne Charles Leclerc, koji je neki, za njih je neki klinac koji još nije došao do toga da sa statusom šampiona sveta se bori za neko svoje mesto pod suncem. A to moraš da učiniš u momentu kada je Red Bull u najboljoj formi možda u svojoj istoriji. Jer prošla godina je, ne zaboravimo, bila najbolja u istoriji Red Bull Racinga. Ljudi, njima je to najbolja godina ikada. Najviše poena, najviše pobeda, najviše pobedničkih postolja, vraćena na titulu šampiona konstruktora. Vettel nije na taj način dominirao. Ne, nije. Vettel čak i sa svojih 9 uzastopnih pobeda nije imao takvu sezonu kao Max Verstappen. Nije. I sad ti sve to moraš da postigneš. Red Bull, ok, da ne ponavljam, tu su gde su, Ferrari ostaju pitanje od prošle godine, čekamo odgovore, Mercedes ostaju pitanje od prošle godine, to je ono što je ludilo, kao da rade na tome da pomognu Red Bullu, jer ono što ti Hasane super rekao za Mercedes, W13, ovo nam je podsjetnik na sve poraze, najgori bolid koji smo ikada proizveli, i onda spremamo vam specijalno iznenađenje za 2023. Isti bolid, samo crne boje. O, okej, okay. Da. Šta sad, nemam pojma, ali i ono što smo rekli, kladionica. Međutim, Sebastian Vettel, dovodiš me, Paju, do četvrte ekipe, Aston Martin.
Pazite, znam da preskačem i Alpinu i McLaren po poredku iz prethodne godine. Preskačem i Alfa Romeo. Međutim, moram da pitam da li Hasane je zaista Aston Martin toliko napredovao, da se o njemu toliko priča, da je, ne znam, Fernando Alonso izjavio da je bolji Aston Martin bolid trenutno od Ferrarija ni manje ni više. Rezultati su super optimistični, Alonso kao da je prvi put u karijeri pogodio gde da ode. Ne znam da možda prvi put, bukvalno. Ne računam kada je prešao u Renault iz Minardija, to nije bilo teško. Ali mi djelo je kao da je prvi put posle svih svojih kockica. Ajmo u McLaren, ajmo iz Formula 1, ajmo u Renault, to jest u Alpinu. U Aston Martin deluje na osnovu svega da je novac odigrao veliku ulogu, ali da li su pogodili zaista, da li je to ekipa koja će nas zaista toliko iznenaditi? Da. Tako baš pa izgleda vrijeme i koliko su išli krugova, to je sve nevjerojatno dobro i svi ovi kolege, isto žurnalisti koji znam, isto su veoma iznenadili se tome kako to ide i kratko sam pričao sa Alonzom, on kaže da je veoma zadovoljan što je tu prešao i što je sad napravio tu i on kaže odmah od drugog dana kad je izašao iz Alpine i došao u Aston Martin, počeo 100% da radi za to za sebe fizički i u fabrici. On ali su, taj neki čovjek ima nešto da zna sa ljudima, da ih privlače na svoju stranu. I da rade onako kako on želi. On vidi da on da 100%, onda ćemo i mi dati 110 ako treba. Ali taj bolid izgleda super. Jer to je najveće iznenađenje koje smo imali u predsezoni. Ja ću samo da podsjetim da je McLaren izgledao slično prošle godine. Da, imaš pravo, da. Pošteno. Ja iskreno na fantaziju nemam ništa sa Aston Martinom. Opa! S kim imaš? Sa McLarenom. Imam oba vozača McLarena u ekipi. Baja, agresivno i oštro. Gambling, pravi igrač. Da, pravi igrač, da. A vidi, ovo je bolid Aston Martina, hvala ti za ove fotke, definitivno kopija Red Bullovog koncepta, ali je to tako loše s obzirom na činjenicu da... To ne, dobre stvari treba kopirati, zašto pa ne? Da. Čekaj, radi, osvojili su titulu u konkurenciji konstruktora vozača, funkcioniše, ok, nije Red Bull Power Trains, to je Honda, nego je Mercedes unutra, ali aerodinamika, deluje da bi to moglo da funkcioniš. I ne zaboravimo, dobar deo Red Bull racingovih inženjera je prešao u Aston Martin. Yes. Logično je da filozofija bude slična, ali... Volio bih da imamo, da možemo da pustimo deo podcasta od prošle godine, koje mislim da smo slično pričali Aston Martinu i tada. E, to jesmo pričali, puni optimizma, da. Vettel, da li može, ne može. Ovo je Drugović, međutim, mislim, na slikama, pa kako izgleda, ako ne može Stroll voziti, da će ovdje voziti. Da, bravo, to je interesantnija priča, da. Potvrdio je Aston Martin to. Ako ne bude Stroll, Drugović sigurno, da. Čak je bilo priča, videli ste, verujem, da je Sebastian Vettel, je bila je opcija da... Da, pa dobro, ali to ne da možda on vozi prvo trku, ali da. Da. Da, ali to bilo prema sve prema ono što je on govorio, mislim, protiv formule jest. I tako, to i ja ne mislio da je bila šanse da on vozi. Pa da, jednostavno i odmor i penzija i kao što si rekao, njegov stav generalno u Formuli 1 trenutnoj. Drugo, ni on ni Aston Martin ne deluje kao da su se baš, ali moguće kao da, to bio skladan neki pazi, brak. Nije nemoguće da ga nisu pitali. Ne, onaj Krak je pričao sa njim, onaj Mike Krak, ja znam njega. To je to. Mi smo pre kad smo mi u petak smo pričali malo, ne, on je bio u kontakt sa njim. Ne, to je tačno, ali na kraju ja mislim da neće baš, da nije bilo ono 100%. A to nam Hasane otkriva i znamo da je to tebi svakodnevnica, ali daj nam malo te juicy details, što kažu Ameri, malo. Prepostio sam da je tako, da, prepostio sam. S obzirom od kojih izvora je dolazilo, prepostio sam da je tačno. Da, Krak kao šef ekipe, ali to je zanimljivo da su hteli, zamisli kombinaciju Fernando Alonso, Sebastian Vettel za prvu trku sezonu. Makar i za jednu trku, da. Ej, dobro zvuči. Da. Dobro zvuči. Neki od, pa ono malo pre što smo pričali na početku podcasta, od četiri najmlađe šampiona sveta svu četvoricu smo imali prošle godine. Vettel, Hamilton, Alonso i Verstappen. I sad zamisli prvi i treći najmlađi svih vremena šampioni u istoj ekipi koja se zove Aston Martin protiv Lewisa Hamiltona u Mercedesu i Maxa Verstappena u Red Bull. Još ako Aston Martin stvarno brz dodaš Ferrari u cijelu priču, žurka. Ja bih jako volao da
sve najbolje želim mlađem Strolu, naravno, ali ovaj, neka se oporavi i posle Bahrein. Da vidimo Felipe Anastazi. Da, da vidimo Felipe Anastazi, baš bih volao da ga vidim. Kakav ti utisak o Felipe? Jesi uspeo da stekneš makar neki utisak? Felipe je redak Brazilac sada u Formuli 1. Radi ono, baš ono kako treba. Mladi. Svi ovi koji došli su napravili dobar utisak. Ovi mladi se. I on znaju da imaju tu šansu koju imaju i to jednom lifetime, i ako to ne trvali, on može nekako 5-6 trka, on njega mogu sa drugoga promijeniti, znaš, pa ipak nemaju tu reputaciju kao ovi veliki koji su bili, ali drugovi svoje posebno, mislim da i jednom je stao na bolid, ja ne znam šta je bilo, ali to kod njega je bilo jednom, ali inače nije napravio nikakve greške. To je, mislim, za sve ove nove ruke iz dobro. To je elektronika bila na početku prvog dana. To je jedna od najlepših poljskih priča u Formuli 1 nazad 10 godina sigurno. Da neko ko nema podršku sa strane, već samo porodice, da je došao do Formule 1. Do Formule 1, i zbog toga bih i voleo da eto vozi da tu trku, šta će biti kasnije od njega zavisi. Znamo da eto nigde Vrisi recimo iskoristio šansu vozeći prvu trku. To naravno a priori neće značiti da mlađeni Stroll, znamo da će onda vozi sigurno. Naravno. Nije to sporno, ali ti staviš do znanja da si spreman da jedan trkački vikend uradiš kako treba. To je mnogo bitno. Pa evo, pričali smo Kimi Räikkönenu, poslednji šampion koji nije imao podršku ekipe koji je osvojio titulu. Evo sad imamo Felipea Drugovića koji nije imao tu veliku podršku. Sad se promenila situacija, ali svi vole pobednike. Osvojio si titulu u Formuli 2, ušao si odjednom kao rezervni vozač, probni vozač u Aston Martin, ostavio dobar utisak. Jer pazi, posle prvog dana nije bilo izvesno ko će nastaviti testiranje. I onda su rekli Fernando Alonso vozi ceo drugi dan. I onda pomisliš da li je Felipe uradio dovoljno u tom prepodnevnom testiranju. Pa dobro, ali znaš čega se plašim? I sećaš se ti dobro. I Davide Valseki osvojio Formulu 2. Jeste. Pa je bio test vozač i evo sad glumi klovna na stazama, znaš, u nekim intervjuima, a prosto nije dobio podršku nikada da vozi. E, ali zato je Felipe važno ovaj vikend, ukoliko dobije šansu, ali to hoću da kažem, da pokaže nešto. To što je pre podne vozio je bio je bio zapravo test za ekipu da vidi da li on zaslužuje svoje mesto. I znaš kada sam bio gotovo siguran da će voziti? Kada su ga vratili trećeg dana testiranja u bolid. Jer ti si dobio jedno prepodne i ti možeš vrlo brzo da vidiš da li od tog momka ima nešto ili ne. I ti si drugog dana stavio Alonso jer ti treba Fernando Alonso da obavi testiranja i trećeg dana si rekao ide Drugović ponovo u bolid. To je potvrda kvaliteta. Za mene je to bio indikator. Ali ajde iskreno, ajde. Čekamo. Znaš da volimo i obojica volimo Filipa. Ima još jedan segment važan. Skupa je treća opcija, znaš. Košta treća opcija. Dobro, ima i toga. Ima i toga koliko bi ti Vettel naplatio. Pričamo o budžetima. Znamo da su ograničeni. Skupa je treća opcija. Da budemo iskreni dobro, do kraja. Tu imaju slobodu da ga angažuju, ali pitanje je koliko je Lawrence Stroll platio za Fernanda Alonsa. Pa, da, ali, znaš, nije jednostavno baš ovaj, i koga izabrati, znaš. Ne, imali su oni opcije, čak i Mick Schumacher je mogao da vozi za Aston Martin, mogli su da dovedu u cijeloj ovoj priči Stoffela Van Dorna, dakle, Ricciardo, imaju oni... Ricciardo, recimo, kao isto ne bilo naš. Ko je bio, izvini? Ricciardo. Aha, čak i on. Što bi mogli, da. Pa dobro. Ali on je sad Red Bull. Sad je Red Bull, malo ne vidim da bi ga baš doveli. Da. Ali, okej. Ali on rado skinio taj kontrakt sa Red Bullom da sam da jedan pošto. A, vidi, Daniel Ricciardo, ja mislim da on zaslužuje svoj specijal. Kako loše povući poteze u Formuli 1 i od čoveka koga svi žele do toga da te niko ne želi. Jer to je fascinantno. Ne niko, ali da te mnogo manje ljudi žele na taj način. Ja čak nisam toliko negativan naspram njegovih odluka. Meni je više ono odlazak iz Alpine, pa to. To je meni najveća odluka, ne to što je napustio Red Bull. Odlazak iz Red Bulla apsolutno sam onako podržao isto. Kao, ja bi uradio isto na njegovo mesto. Meni je prelazak u McLaren problem. Naš odlazak iz ekipe gde ne želiš da budeš u senci jednog momka, meni je to popuno okej. Okay. To je dokaz da imaš stav. neku sportsku pa ambiciju. Da. Znaš, to je okej, okay, ali prosto neke druge kockice Renault, to je meni najveće pitanje. Da. Ta ekipa je bukvalno pravila ceo tim oko tebe. Ti si bio taj izabrani čovek koji treba i taman kada su rezultati stigli, ti si rekao, aj čao. Da, to je ključna stavka. To, ajde, ne odluke, jedna veoma važna odluka. A opet, s druge strane, kad pogledaš, znaš, motivisani su novcem, te njegove odluke, znamo da je bio tih vozača jednom periodu
kada porediš plate vozača Mercedesa, Ferrari, Red Bulla u vreme kad je on vozio za Red Bull, on je bio daleko ispod neke granice, najmanje plaćen vozač, ubedljivo je bio Daniel Ricciardo, tako da verujem da su ga kasnije motivisale malo i zelene novčanice da se njima rukovodi. Pa, ali dobro, to je sad stvar. Pa i to je ljudski, vidi. Pa jeste, stvar izbora. Znaš, svako gradi karijeru prema nekom svom nahođenju, tako da. Evo Fernando Alonso, izvini, kad već pričamo o Aston Martinu, pričamo mi o svemu, ali prošle godine, to mi je dobar bio kadar na Drive to Survive, kada Alonso kaže, pozvao me Lorenz, pitao me, ti imaš dugoročni ugovor sa Alpinom? Ne, ja nemam ugovor sa Alpinom, ja čekam da ga potpišem. I Lorenz mu je to veče poslao ugovor, Alonso se samo nasmejao i rekao, recimo da je bio zadovoljavajući za mene, ponuda koju sam dobio. Mogu samo da zamislim šta su mu ponudili. Gde on rekao, odoh ja, još ako je stvarno boli toliko brz i dobar, to je potpuna pobjeda za Fernanda Alonso. Dobio si novac, dobio si podršku ekipi, dobio si kvalitetan bolid, možeš da se trkaš. I dođeš u situaciju koju ti odgovara, ali čak i da je samo novac. Hej, pa ja ne znam što bi to bio problem. Pa kakav problem, ljudi, pa mislim, svi rade... Živimo od nečeg. Za isti tako posao dobiješ više para, što da ne. Tako je. Bukvalno što da ne. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem u toj cijeloj priči i Ricardov potez, okej, otišao si, bar si miran po tom pitanju, i sad, da li ćeš uspeti nekad da ostvariš tu neku vrstu ambicije, vidjet ćemo, ali... Pa da, teško sad, sada teško, zaista. Kao treći vozač Red Bulla, zaista male šanse, još Nick DeVries koji je ušao u Alfa Tauri, pričat ćemo o tome, baš je teško. Ali Aston Martin, ajde da ostavimo upitnik, zabavno, nego ljudi, kome pripada onda sredina tabele? Alpina je prošle godine bila četvrta, pre toga je bila peta, pre toga je bila šesta, napredak postoji, Pierre Gasly je stigao u ekipu, Esteban Okon je i dalje tu. Ono što smo videli po pitanju bolida je da je dosta tvrd, dakle svi kažu tvrd je bolid, nije baš bilo toliko krugova koliko su želeli, ali oni su prezadovoljni. Oni govore da su njihovi podaci koji su prikupili, govore da će imati izuzetno visok nivo zapravo negativnog uzgona, to je čuveni aerodinamički pritisak, da ne kažem nizgon, i oni su zadovoljni. Sve što stiže iz Alpine je zadovoljstvo. Čak Otmar Schaffnauer trenutno je, pa i na osnovu onoga što smo videli, vrlo zadovoljan zapravo kako se sve rasplelo na kraju, ali on se otišao nekim svojim putem. Oskar Pjastri, koji je trebalo da bude njihov vozač, otišao u McLaren u kojem ćemo pričati, koji deluje da se muči, i Alpina koja kada je napravila pomak u napred. Najlakši bolid imali, deluje da su dobili ono što su želeli, i sada da li ćemo vidjeti nastavak bitke između Alpine i McLarena, Aston Martin tu uleće ili Alfa Romeo, da li uopšte možemo da imamo odgovor? Ja mislim da će Alpina imati podršku kao nikada do sada. Evo, Francuzi su onako ponosa narod i njima mislim da im je baš važno i stalo što imaju dvojicu svojih vozača unutar ekipa. I da će s tim u vezi imati veću podršku nego što je bio slučaj ranije godine. Jer ovo je sve francuski tim. Sve francuski tim i samo je pitanje relacija tih, pošto s Estebanom Okonom nije lako biti timski kolega, to nam je prošlost pokazala. S druge strane, Pierre Gasly dolazi iz godine koja je bila najlošija u njegovoj profi karijeri. I tu je sad onako enigma kako će to izgledati na stazi. Nemam dilemu da će se oni boriti za tu četvrtu poziciju. Da su oni, ajde, možda u ovom trenutku kada bih trebao da izdvojim ekipu koja bi je favorit za to četvrto mesto, rekao bih Alpina. Rekao bih Alpina pre tako nego da je... McLaren, pre nego Aston Martin. Okej. Okay. U trenutku, naravno. Kako? Kao da su cijeli test uvijek bil pun benzin, pun rezervora bio sa benzinom. To je to. To je jer to, oni deluju veoma optimistično. Imate najbolja vremena, ali zato su za long runs i za trku bili odlični. Zato su To nije neočekivano. To je neki projekt koji ja lično verujem od momenta kada je krenuo Renault generalno. I sve onako išlo ka tome da će jednog dana to kliknuti i da može da im donese dobar učinak. I drago mi je što si Okon, u sve te neke manjkavosti koje postoje kada govorimo o nekom njegovom karakteru i ponašanju na stazi u trenucima kada bi mirnija glava pomogla i njemu i ekipi, ali on je suštinski jedan jako dobar vozač. Ima tu podršku Gasly i ukoliko njih dvojica kliknu kako treba, Alpina može da napravi iskorak odnosno na prošlu godinu. Da, Alpina
malo nepoznata, ali ovo je super informacija, hvala Hasane. Dakle, da, pun rezervoar goriva, kako to ne, ti govori da si siguran u sebe. Da, to, da. Ti, to meni govori da ti samo planiraš da optimizuješ sve za trku, a da veruješ u kvalifikaciju. Ako su tebi korelacije između vazdušnog tunela, simulatora i onoga što si video na stazi u tri dana testiranja takve, da ti kažeš, ok, mi znamo i u simulaciji kako će nam biti kvalifikacijni tempo, ti si onda siguran u sebe. Ti si onda siguran u sebi, ok, da pažljivo gledamo Alpine. I deluje baš ozbiljno. I Schaffner je lepo rekao, kaže, ljudi, ja izgledam naivno, ali ja volim da pobeđujem. Ne, nemojte me podceniti u celoj priči. I baš ima osmeh na licu kad je shvatio da bi mogao da tuži McLaren za 5 miliona dolara za uzimanje Oscara Piastrija. Na kraju je rekao, nema veze. I, ali sve su to igre, naravno, u celoj priči. I zanimljivo je bilo Zak Brown kako je reagovao, jer Schaffner baš delovao loše u tom trenutku. Odlazi ti Alonso, ti izdaješ saopštenje za javnost da će Piastri voziti za tebe, koje poriče Piastri. Piastri kod jednom ima ugovor sa McLarenom, otišla ti je zvezda jedna, drugi koji bi trebalo bude buduća zvezda takođe neće da dođe kod tebe. Šta ti radiš? Na kraju potpišeš ugovor s Pierre Gaslyjem i deluje da si uradio dobar posao. To mala slatka osveta i pobediš McLaren u borbi za četvrto mesto u šampionatu konstruktora. To je dodatnih 10 do 15 miliona dolara. Nije no, tako loše. Pa mislim, znaš kako, ovaj, sad ne znam koliko su tu pogrešili, nisu, ali oni imaju, imaju neke, neke nove adute za, za Alpinu, ukoliko ne krenu stvari kako treba, imaju dobru tu akademiju, znaš koji im je test vozač naredne godine, tako da... Jack Doohan je Jack već Doohan bio je, na stazi. Tako je, a... I ozbiljan je vozač. Ozbiljan je vozač. I on će početi sad sezonu Formule 2. Ima tu interesantnih priča, pitanje je isto tako, Theo Pourchaire, bez obzira što ima veze sa nekom drugom ekipom, isto nije nemoguća opcija s obzirom na... Lako se to reši. Lako se to reši novcima, a Renault to može, to je Alpina, može sebi to da priušti, tako da oni su onako na, na, ekipa na zdravim nogama. Nije, eto, tako da ja to sa Pjastrijem, to sa Pjastrijem nije ispalo, ovaj, nije ispalo toliko loše. E, ali to nas sad opet dovodi, dovodi do, do te McLaren. E, šta ćemo s McLarenom? Pa ja se, evo, ja, ja ti kažem, ja sam oba vozača McLarena stavio u fantasy. Okej. Okay. Ali to je zato što, kažem ti, volim da se igram i pritom u Landa Norrisa mnogo verujem, jedan od o, iz ovih i današnjih generacija ako vozačkoga baš onako ovaj, poštujem i negde mu predviđam da će osvojiti titul jednog dana. A Oscar Piastri, ko je pratio Formulu 3, Formulu 2, vidio je s kakvim talentom ovaj, se susrećemo i teško je, ovaj, to sam rekao i u prošlom podcastu, ne možemo sa sigurnošću tvrdimo da će Oscar Piastri da se snađe. Ali, eto, ja se malo kockam, ovaj, s obzirom da su mi se mnogo dopale njegove izdanje i u Formuli 3 i u Formuli 2, imao je pauzu od godinu dana i negde, negde verujem da će za razliku od Ricarda on moći da, da ovaj, negde parira Lando Norrisu i da će kroz to, kroz to neko trkanje da sazri i da ovaj, pokaže sebe u najboljem izdanju. Kako je tebi Hasan izgledao tokom, aha, imamo poruku, official fantasy liga, na tome koleginice Brode podseća, da, da, dve ekipe su već, već uveliko prijavljene, znamo koje dve, čekamo Paju bez Jareta da se prijavi, imate link pa, u opisu. Pa si se prijavio, jesam, a? Jesi, nisi još. A nisim još. A, vidiš, da, dobro, da. Čekamo, evo sad ćeš biti prijavljen. Paja bez Jareta i Jare bez Paje. Tako to je. To su dve ekipe, to su naše ekipe, tvoje i moje. To su dve ekipe i stiže koleginica iz prodaje, ekipa koju ne znamo kako se zove. Klub obožavalaca Sebastina Fetova. Ne, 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 se ekipa zove ovaj, kako? Prodaja bez Paje i Jareta. Solo. Čekaj ne. Da pitamo, gospodine, hoćete čašu vode? A skinite jaknu slobodno, vi ste ovde, nemajte, osjećate se kao kod kući, šta vam je, samo sedite. Šta ste to lepo kupili, ako nije tajna? Schumacher i Sena. Dekijeve knjige, Deki nam je danas... Deki kad nije tu produktivan. Deki kad nije tu, tako je. Deki je tu, da. Evo na šolji. Čekaj, da na šolji je tako da imamo Dekija, vidi se, Deki je tu, uvek prisutan. Gospodin Dejan Potkonjak, autor dve, dve knjige koje možete kupiti. Pogrešno sam shvatio ovo na šolji. Dobro, moj mozak, moj mozak.
Kasane, to je moj mozak, šta da radim. Uvijek mlad, uvijek. Žao mi je što Kasan nije bio u kadru, kako se nasmeo se, Kasan se smeje. Da, dobro. Ali Deki je prisutan svojim duhom, da. Svakako Paja je uvijek u svom raspoloženju. Dejan Potkonjak, tako da ja htio da kažem shop.infinity.com, stižu i šampioni, nemojte da brinete, poslaćemo i e-mail svima. Najzad je stiglo, odobrenje iz Velike Britanije, pa eto i to najzad možemo da pustimo u štampu. Ali to smo pričali prošlog puta koliko je to sporija industrija, kako tamo sve ide lagano, ne, šta, jedna, dve, tri nedelje, dva mjeseca, tri, da, laga. Misli se kada bi tako bilo u Formuli 1, ovaj šampionat bi počeo 2024. ali to je sve okej. Okay. I tako, ele, Hasane, Felipe, ne Felipe, izvini, Felipe, eda za Felipe sam samo zaboravio da spomenem, dao je sjajan intervju, pogledajte na astonmartinf1.com, u kojem je rekao, ljudi, ja sam samo 701. Osoba u lancu koja je u ovom bolidu. Ja, 700 ljudi je učestvovalo direktno u pravljanju ovog bolida. Ja sam 701. Karika. Tako da, šta god i da postignem, da ne zaborim ovih 700 ljudi u fabrici, a bolid je mnogo bolji odnosno na prošlogodišnji, presrećan 72 časa pre nego što je trebalo da vozi i saznao da uopšte treba da ide u Bahrein, uradio je posao, ali čisto da pohvalim i njegov pristup, izuzetno inteligentan jedan momak koji želi da bude sledeći brazilski pobednik u Formuli 1. To mu je cilj. Hoćemo da jednu malu kadionicu. Šta mislite o vas dvojice? Da li će da vozi Strollu za vikend ili neće? Vidi, ako teoretski je moguće. Ti misliš neće, Hasane? Ja mislim da neće, da je povreda ozbiljnija nego što su nam rekli. Zato što su šake u pitanju koliko... Hasan, ti mi ispravi. Kako sam ja čuo, oba prebio oba. Tako je. Da, tako. Da. Slomio oba, oba zgloba i da. Jednostavno nema fizički... Tako je. Nema tu voz formule, da. Jer, i ne samo za prvu trku, nego je pitanje i za drugu trku. I ovaj drugi je dve, dva, tri i to će biti problem. A, misliš i Australija, znači do pauze možda. Možda tek posle pauze, ali... Pa treba vidjeti, mislim, to mislim to može brzo, to će biti kako treba, mislim da te kosti budu jednu... Za rastu, drugu, ali, za rastu, da, to je brzo, ali te mišići. Mišići i to sve, treba taj, ti se vidjeli on je vidio kad oni svijedno ko, kad treniraju, pa imaju tegove na rukama, imaju tegove i tako, mislim, to, taj trening samo da on može završiti, bi bilo dobro. A kamo onda da sjedi u pravom autu i da 60-70 krugova tako ide, a to, mislim, to će biti veliki problem za njih. Ne, povreda za Strola je vrlo velika i vrlo ozbiljna i prema onome što smo dobili od informacija, krije to dosta Aston Martin, ali ono što smo dobili od informacija, u teretani to često imate super kadrovi i Sergio Perez, na primjer, kada navlači volan levo, pa navlači desno, mi govorimo o silama bočnog ubrzanja i ne samo bočnog, pravolinijskog, dakle negativno ubrzanje na kočenju, najmanja su ubrzanja na dodavanju gasa. Ona su ogromna iz perspektive vožnje, dakle do dve sile zemljine teže, međutim na kočenjima ide do pet sila zemljine teže negativnog ubrzanja. Ti se držiš za taj volan, bukvalno i koliko god da si vezan, takođe glavu svoju držiš, bočne sile ubrzanja, to ide i do, u Mugellu smo išli skoro do šest sila zemljine teže, dakle mi govorimo o strašnim naporima za ljudsko telo i što kažeš, kosti će da zarastu, ali sada ti treba vratiš mišićnu masu, povratiš osjećaj i voziš trening 1, trening 2, trening 3, kvalifikacije, trku, i sve to izdržiš, a pritom budeš dovoljno brz i precizan da ekipu ne oštetiš potencijalnim gubitkom poena. Ali to nismo napomenuli. Fernando Alonso je rekao da je gubitak Lensa Strola vrlo velik i ne mislim da je to govorio iz kurtoazije. Rekao je, Lance Stroll je jedini čovek koji poznaje prethodni bolid i ovaj bolid. Sve povratne informacije koje ja dajem ekipi su možda samo krajnje subjektivni moji osjećaj. Ja poredim ovaj bolid sa mojim prethodnim bolidom. Da li je papučica hoda, kočnice predugačka, prekratka? Iz te perspektive rečeno, verujem da je iskren i da je slažen se. Jer Lens je jedini... Ali samo iz te perspektive. Samo iz te perspektive. Kaže, Lens je jedini koji može da nam kaže šta je bolje u odnosu na prethodni bolid. Oni to nemaju. Felipe je ovo prvi bolid u karijeri Formule 1. Tako da je Strollov gubitak dosta velik za iz te perspektive pripreme za prvu trku. Ali ako ne može da vozi, Felipe će dobiti šansu sigurno u Bahreinu. Mislim da će to biti za njega i test da li će dobiti na drugoj, trećoj eventualnoj trci ili će reći, ej, moramo ipak da dovedemo nekog drugog. Ali da ne zaboravimo, hvala Hasane, to je dobro. Pa dobro, opet to u dobroj meri zavisi od učinka Fernanda Alonsa u prvoj trci. Jeste.
ukoliko rezultat bude dobar, a Felipe to ne bude pratio, onda će moguće ekipa potražiti neko rešenje, jer će im prosto želeće da iskoriste momentum i da osvoje što više poena. Tako da, e, zato smo i rekli, tu praćamo se na staru priču. Bahrein. Mlad momak poput Filipea mora da zgrabi sada šansu. Pazi, on je... A opet treba da budeš i racionalan, treba da, ovaj, znaš, da odrediš posao dovoljno dobro, da ekipa izvučeš neki maksimum, da ekipa kaže bravo, to je to, to smo od tebe tražili, tako to je. Smo dobili i idemo sada dalje. Krak mu je rekao za prvi test, samo nemoj da slupaš bolid. Nemoj na ivičnjake, nemoj da slupaš bolid, bukvalno, ali to je ono što mi je zabavno, evo, Mikse se smeje, ne znam gospodin, kako se zovete? Nikola, Mikse i Nikola se smeju, to je istina. To će svaki šef ekipe da vam kaže kad uđete prvi put. Pa zato je Mick Schumacher ostao bez mesta u Hasu, zato što je slupao bolid previše puta. Da, više puta je slupao bolid, da. I košto je ekipa. Saudijska Arabija, i to je on sam rekao, Saudijskoj Arabiji sam preterao, dakle, to možda nije baš staza gde treba da guraš granicu, zatim je slupao bolid u Monaku, na dve ulične staze si slupao bolid, i onda ona čuvena greška u Suzuki, kada je trening bio već završen, ti slupaš bolid. To je baš loše urađen posao. Inače, Dekiju su takođe rekli nemoj slupaš bolide, zato su ovi delovi ovde. To je Twinga, nemoj da slupaš. Šalim se malo na Dekijev račun, ali sve je to okej. Okay. Ele, samo da zaključim jednu stvar. Apropo, hvala, pogled na šta? Na automobile. Hvala, to je taj lepi kadar. Dakle, ima jedna bitna stvar za Felipe. A? Znate od koje godine ljudi, naravno, pripremajući se za početak sezone. Od kada je poslednji put jedan brazilski vozač pobedio? Da li znate koje godine? Pa sad ne znam koje godine. Pazi. Masa, koja godina sad, ajde. 2009. Pa dobro, da. Ljudi, 14 godina od kada je poslednji put jedan brazilac pobedio u Formuli 1. Imali smo momka iz Venecuele 2012. koji je pobedio, Pastor Maldonado, pa, Brazilca ima toga. Pogledaj kada je posljednji put Italijan pobedio. Kada je posljednji put, a ne, imali smo Giovinazzi, da, kada je posljednji put pobedio Italijan, to je dobro pitanje. Vratno Giancarlo Fisichella. Pa, Fisichella ili... Ili Arno Trulli. Jer bilo je neki Italijan da je pobedio posle toga? A ne, ja ne, ne Fisichella ili Trulli. Fisichella ili Trulli, to je to. Da, nema to je ta decenija. I Brazilci isto. Tako da, Felipe ima baš onako dosta toga kod sebe. Ali. Da se mi vratimo samo malo korak unazad, pričali smo o Ricardu, ima tu jedan Australijanac, zove se, jel te, Oskar Pjastri. Kako tebi, Hasane, Oskar Pjastri izgleda ovako na prvi pogled kao sada vozač Formule 1? On će ove godine biti sa Landom Norrisom u McLarenu. Pa ništa posebno. Skroman dečak, radi svoj posao, mislim da je sretan, da je dobio tu priličnu šansu da vozi jedan takvi bolid. Ali imaju velike probleme McLaren, ili je to Lando bilo, ili je Piastri bilo, oni nisu baš ono napravili, ja mislim, onako kako su htjeli. Mnogo su imali problema i nisu imali puno krugova, nisu mogli raditi. I puno bilo u boksovima, pa su radili na tome, nešto mijenjali puno, ovo, napred neke kočnice, ovo traga. Oni nisu mogli da spoje krugove nikako. Da. Oni nisu mogli da spoje. Da. Jednostavno ti kada pogledaš njih... Tako je. Jednostavno ne može da se spojiti. Oni su nepoznanice, da, nepoznanice. Pa mislim, ali opet, i da su... Meni se sviđa, to je sad obrnuto od prošle godine, kada smo pričali o njima kao timu koji može čak i do podijuma, pa sećamo se prve trke, ono je, ne de Bože. Da, to je tim koji zapravo je na početku sezone, kada su prezentovali bolid, rekli da postoji konceptualni problem sa bolidom. To retko kad priznaješ, ali tim je već tada rekao da nisu zadovoljni čak ni radom tokom zime sa bolidom. Prošle godine u Bahreinu problem je bio u kočnicama prednjim, nikako nisu mogli da spuste radnu temperaturu i da bude optimalno kočenje. Sada im se raspada bukvalno prednji kraj bolida u kontekstu bukvalno dela kod točkova. Ja ne znam koliko samolepljive trake je bilo na McLarenu. U pokušaju da smanje težinu Hasene, video si. Da. Dakle, to je toliko samolepljive trake. Kao da je NASCAR trka, ali uživo, kao da je dobio udarac bolid, nisu mogli da obezbede točkove. I McLaren čak je prijavio Will Buxton tokom zapravo izveštaja sa staze, da je video Landa Norrisa kako je pesnicom udario u jedan od reklamnih panoa. Kaže, ne jako, ne da bi slomio nešto, već od besa, od frustracije izašao i udario. To ne liči na Landa Norrisa. I koliko god ne treba tumačiti previše, opet nešto govori o celoj situaciji. I nisu mogli da sklope krugove nikako.
odvezu nekoliko krugova nazad u garažu. Odvezu nekoliko krugova nazad u garažu. Samo podsjećanje radi, svaka ekipa ima samo jedan fizički bolid koji smeje da koristi tokom testiranja. Drugi bolid je u garaži, ali ne smeju da ga koristi. Spremni su za prvu trku i taj jedan bolid su stalno morali da sređuju, da sređuju, da sređuju, da sređuju. Ni Oskar Pjastri, ni on nisu mogli da odvezu dovoljno broj krugova i tu sad ostaje veliko pitanje gde je uopšte McLaren u ovoj situaciji. Pri čemu, ljudi? Ok, otišao je Ricardo, rekli su Ricardo nije dovoljno brz, Lando Norris zvezda već sada, treba da bude još veća zvezda u budućnosti, Oskar Pjastri osvojio titulu u Formuli 3, u Formuli 2, iz prvog pokušaja čovjek je izdominirao nižim kategorijama, smatraju ga jednim od onih generacijskih talenata i ekipa deluje kao da je napravila korak unazad. Čak i da je ostala na istom, to je ove godine veliki problem jer su svi napredovali. I koliko možemo da vidimo, dve sekunde smo možda po krugu brži nego prošle godine na osnovu prvih rezultata. Ne znam. Vidjet ćemo, ja ne znam. Ne bih žurio sa prognozom. Ono što znamo definitivno je da je Lando spreman da izvuče maksimum od onoga što će dobiti, od onoga što ima u rukama. Tako da, ja verujem da će Mercedes da bude opet u toj poziciji da se bori za to četvrto, peto mesto kao i ranije godine. Da nećemo imati neke tektonske promene ove godine. Da se neće sada desiti nešto što je kao wow sad, ne znam. Prošle godine nisu bili nigde, evo sad ove godine su fenomenalni. Jasno. Da će opet sezona, da će opet formule biti podeljena. Prve tri ekipe koje su nekoj svojoj sferi, u svojoj zoni i ostale koje će se boriti za kako koja, to četvrto, peto mesto, timovi koji su prošle godine bili konkurentni, možda im Aston Martin pridruži, a ostatak grupe će gledati da skupi što više poena i da osvoji više novca u pripremi za onu narednu godinu. Tako da zaista ne očekujem neke spektakularne promene u tom pogledu. Više se nadam da bi možda neki vozač mogao sebe da, poput recimo eto Pjastrija, da onako se pokaže u nekom ozbiljnijem svetlu i da stavi do znanja da je spreman da se pridruži ovoj grupi starijih vozača koji će činiti budućnost Formule 1 podjednak uzbudljivom kao što je sada, kada se penzionišu, a naravno će jednog dana se penzionišu i Lewis Hamilton i Fernando Alonso. Kako vam to izgleda? Dakle, šta bi bilo za Pjastrija uspeh? Moje mišljenje je... Za mene je uspeh za Pjastrija samo da nema velike zaostatke odnosno na Norris. To je za mene čak to je uspeh. I kao Nova Ili. Čak i, da, to je to. Da, to je prvi reper. Prvi reper da znaš, jel ono je sramota za Ricarda da imaš sekunde zaostaješ sedam desetinki, da zaostaješ recimo u kvalifikacijom krugu odnosno Lando Norris i da ti u kontinuitetu si toliko spori. E, za Pjastrija je sada najvažniji zadatak da on bude uz Landa Norrisa po mogućstvu da na nekim stazama ga i pobedi. Znaš, to je onda pokazatelj da je on talenat. Jer ti ako možda pariraš jednom vozača koji je najbrži u karavanu Formule 1, znači da si ti potencijal. I ja verujem da je to slučaj, da to može se dogoditi. Hoću da verujem da to može se dogoditi. Ok, ali to je zabavna bitka, pazi, to je prva bitka uvek, ono što si ti rekao, Hasan, između klubskih kolega. Pa mislim da je on ovako vozač koji najviše pažnje privlači od tih Novajlija. I rekao bih, nije se pojavio na stazi takav talent kao što je Oskar Pjastri već još od perioda Georgea Russella, Charles Leclerc i Maxa Verstappena, Max je već priča za sebe, šampion, ali pričam o momcima koji još nisu osvojili titulu, a bili su šampioni Formule 3 i Formule 2. Oskar Pjastri je ponovio ono što su radili Leclerc i Russell, u dve godine osvojio titulu u Formule 3 i Formule 2. I na što se to prve, da to nije ne radiš, uvičeno. Pa da, to ne ide slučajno, znači to nije ok, osvojiš trojku pa kažeš ajde te vidimo u dvojicu, on se pojavi u dvojicu, osvoji dvojku. I to kako? Znaš, to je dokaz nekog kvaliteta, neke superiornosti koje taj momak posjeduje. A zato se i lomila koplja oko njega, zato je Alpina i bila besna što je McLaren uzeo čovjeka. On je imao sjedište, to je ipak ono što mene čurlo onda. Bio je šampion treći, Formula 3, Formula 2 i onda nemaš sjedište. Tako je, da. Čurlo me. Ja mislim da je tu Alpina, koliko god Schaffnauer okrenuo situaciju, ja mislim da se on izvukao zapravo, a ne da je uradio dobar posao. Jer ne možeš ti da dozvoriš sebi da ti imaš Fernanda Alonso u svojim redovima,
da ti je jasno da je i tekako u dobroj formi, da odlično vozi. Ti ako pogledaš, kvarovi su više koštali Alonso nego bilo šta drugo prošle godine. Nije napravio greške nikad. Ne, nije bilo nekih grešaka. Čak i kazna u Kanadi je diskutabilna, dalje trebalo da bude kažnjen. Pa za Alpinu je vjerojatno, Pjastri treba da bude legitimni naslednik, verovatno. I mora da bude ugovor potpisan, da ga imaš. Znaš, ali to su ti, pa kao, okej, nemamo ugovor, ali nema veze. Ja mislim da je prepotentna bila Alpina, da je verovala da ništa ne može da ugrozi njenu poziciju u pregovorima i da je dovoljno što su tim Formula 1 i za Alonso i za Pjastri i čak mislim da su ih sukobili i da su rekli Alonso, ej, vidi, ako ne budeš dovoljno dobar, dolazi Pjastri, a Pjastri da su rekli, ej, nemoj ništa da brineš, ako Alonso ne bude dovoljno dobar, ti imaš ugovor, ali nećemo ni jednom ni drugom dati ugovore zapravo. Znaš kako, ja ne verujem da bi i Ferrariju smetalo da ima, recimo, postavu Norris Pjastri. Recimo, naš. Ja mislim zapravo, Paju, da si sad rekao nešto mnogo i tragično, a to je McLaren ima savršenu vozačku postavu, ali nema ono što smo rekli na početku. E, a to ćemo da vidimo, naš, kako će to, možda naš, nema bolit. To ćemo da vidimo tek. Mislim da je rano za tu vrstu prognoze. Ali da li misliš... Ako te loša sreća prati u testu, znaš, možda je dovoljno vremena da neke stvari... Pa čekaj, sjeti se Red Bulla s početka prošle godine. Neću da poredi, ne primim sad, okay, da Red Bull je neka svoja zona, ali Red Bull se kvario s početka godine. Jeste. I onda su doveli do savršenstva svoj bolid. Ajde da držimo palče, pravo McLaren ne može dovede do savršenstva bolid, ali uz pomoć Landa Norrisa ali mogu da ga dovedu do neke, tako je, do nekog optimalnog nivoa koji bi Landu mogao da omogući da nastavi kontinuitet osvajanja podijuma koji već ima. Pazi, Lando je ozbiljan zapravo parametar za poređenje, ozbiljan reper za snagu sredine terena. Najveći reper. Jer on je taj koji je šampion, da kažemo, drugog dela. Pa on je momak koji je imao, jedini koji nije iz tri vodeća tima bio je na podijumu prošle godine. Da, jedini. Iskreno ti kažem, on je jedini vozač koga ja vidim i naredne godine, tačnije ove godine, koji bi mogao da ubere tu vrstu privilegije. Na to će baš biti... Uz dužno poštovanje veliko Fernando Alonso, Aston Martinu, ja bi ipak tu dao prednost Lando Norrisu. Azi, Lando imao 122 poena prošle godine. 240 poena je imao Lewis Hamilton koji je bio na poziciji broj 6. Esteban Ocon koji je bio 8 imao 92. Dakle, ti imaš skoro duplo manje poena od Hamiltona, očigledno da ne možeš da uđeš među vodećih 6. Ne možeš, među ali, tri ekipe ne možeš. Ali imaš 30% više poena u odnosu na svog sledećeg rivala kada je reč o toj poziciji 7. U McLarenu za koji smo negde naslutili na osnovu mučenja Daniela Ricciarda da nije nužno najbolji bolid koji si imao. Samo govori prvo o tome koliko je dobar Norris. Zašto Crki čekamo 2026? Zato što će onda da se promene možda ove stvari u Formuli 1. McLaren, jer Honda. Do tada teško da ćemo dobiti neke tektonske promene. Da, inače, apropo promjena, ajde pričamo o toj sredini tabele, nekako Alfa Romeo, neko mora da dođe na red kasnije, ali Alfa Tauri, najnovije informacije iz Red Bulla kao korporacije je da je novi management, to smo negdje slutili da bi moglo da se desi, procenio da povraćaj investicije u Alfa Tauri ekipu Formula 1 nije adekvatan za marketinške promotivne zapravo aktivnosti i da planiraju da prodaju ekipu. Da je Alfa Tauri najvratniji tim koji će biti prodat, već se spominje Andretti kao potencijalni kupac, jer lakše je kupiti tim ako već... Kupiš gotov tim. Tako je, gotov tim. I, ili, ukoliko Alfa Tauri želi da preživi, da moraju da presele sedište iz Faence iz Italije u Veliku Britaniju, u Milton Keynes i da budu uz Red Bull. Dakle, to je poruka zapravo koja dolazi od menadžmenta Red Bulla, ili ti nema više Dietricha Matešića, nažalost, što na ljudskom nivou, što na korporativnom nivou, i ti sada dolaziš do toga da Alfa Tauri će možda biti na prodaju. Nisam siguran da Honda želi da ih kupi, ali ima tu zainteresovanih strana koje bi mogli da se nađu kao kupci. Mislim, znaš, Red Bull sa u budućnosti sa Fordom, tu je budućnost njihova zagarantovana i više, ono što smo pričali ranije, više čak nemaju potrebu ni za svojom akademijom, a ne za sestrinskom ekipom. Suštinski da, nemaju. I bolje za Formulu 1 ukoliko, mislim da je to najbolja opcija možda i za Formulu 1 i za Alfa Tauri, ta saradnja potencijalna sa Andretijem, tačnije da ih kupi Andreti i da oni postanu još jedna nezavisna ekipa koja neće biti u službi neke druge, već će se boriti za neke svoje ciljeve, a ne za promociju vozača iz tuđe akademije. Da, a mislim da ekipa sa takim ljudima, sa Francom Tostom, mislim da oni tekako imaju budućnost i mogu sada oni jasno da sednu za sto i da vide
da vidi šta im je začiniti. Dr. Helmut Marko, zvanično savjetnik Red Bulla, jedan od glavno komandujućih u ekipi, je rekao da kompanija Red Bull gleda kako prosto da izvuče maksimum svoje investicije. Inače, moja greška, da budem predsjedan, ne u Milton Keynesu, ali dovoljno blizu Milton Keynesa da budu, da bi mogli da zapravo... Ja im od srca želim da ne budu više pod okriljem Red Bulla. Ja bih volao da ostanu u Italiji iskreno i da imamo tu i dalje priču. I za nas bilo bolje. Tako je, pa da, za sve nas koji volimo ovaj sport, da. Mislim da bi... Ne ona junior team nešto, nego nikad ne znaš koje dijelove će on sad testirati od Red Bulla, možda da proba ide ili ne ide, nego budi za sebe i budi protivnik. Tako je. Pa kao što imamo, evo, kao Aston Martin, ne znam, McLaren. Puna mi je glava tih Mercedesovih ovih ekipa. Pa da. Vidi, ja bih volio McLaren da bude nezavisan od toga. Ja ne mogu kako gledam McLaren, da očekujem neki veliki rezultat od McLarena, oni su ovaj pod okriljem Mercedes, pa ne može. Da, tako ne veliki može. Tim da zavisi od proizvođača koji ima svoju ekipu, mislim, to je užas. Pa evo ti Alfa Romeo, koji je pod okriljem Ferrari, ali već sada kada znamo da više neće tako biti je, pod okriljem... Drugačije gledamo, naravno. Drugačije izgleda i ekipa. Pa i Haas isto, i Haas bi bilo super isto da bude, znaš, da nezavisni. Ne budu, tako je, da budu nezavisni, da ne budu pod okriljem Ferrari, znaš, to je. Vidi, Andretti kombinacija meni prva u glavi, zašto? Zato se veliki i plaše 2026. I još uz... Zato se oni i plaše 2026. Zato što može tu da dogodi onako... Pa da, gube tako moć, je. Tako je, gube moć. A to je na radost nas, koji treba. Mi nemamo nikakve interesne sfere tu. Mi samo želimo dobro trkanje, nas drugo ništa ne zanima. A oni što gubimo, i ni drago što gube moć. Ba vidi, budžet, ograničenje budžeta... Nemam ništa protiv da 2026. ne znam, bude Alpina bude šampion, ne znam. A bilo bi super. Bude McLaren i Honda šampion. Ograničenje budžeta, koliko god sam bio protiv njega, ajde da sačekamo još par godina da vidimo efekte, jer mislim da tek sad ove godine možemo da vidimo dejstvo ograničenja budžeta. Ekipe više poput Mercedesa, Ferrarija, pa ni Red Bulla ne mogu da samo bace gomilu novca i kažu, ej, loše smo napravili bolid. To smo videli prošle godine s Mercedesom. Da nije bilo ograničenja budžeta, ljudi, ja vam garantujem, Mercedes... Novi bolid. Tako je. Yes. To bi bilo ne verzija B. 200 miliona, napravit ćemo novi. Da. I završena priča. A ti ovako, loš ti koncept bolida. Snađi se. Au, pa sad nemam pare baš da uvodim prednje krilo na svakoj trci. Ne znam, izvuci maksimum iz ovoga, promeni... E to je to, znaš, kao napravi malo drugačije, ne znam, podešavanje bolida, ajde da vidimo vozačke sposobnosti. Naravno, to daje prednost nekome ko pogodi koncept, ali što duže pravila ostaju nepromenjena, iako su promenili pravila, podigli su prednji kraj poda bolida za 15 mm, ti imaš veće šanse da će s timovi sustići jedni drugi. I okej, okay, jer vidi Alfa Romeo, ajde, spominjamo njih, deluje već sada ozbiljnije. Stigo je Steak, novi sponsor, crno-crveni je bolid, lepo to izgleda. I ne samo to, dobri su rezultati. Guanyu Zhou bio brz, bio je Valtteri Bottas brz. Generalno, ne samo lepota, već i činjenica da je Andreas Seidl tu upao neki video. Deki crta stazu u grobniku. Čekajte, to je za film, polako. Ali... Šta hoću ti kažem, kako, ajde, da ne pobim, ima puno stvari, nego Hasane, ajmo i Alfa Tauri kao ekipa ovako, kada si na stazi izbliza i Alfa Romeo, evo Alfa Romeo, mnogo lepo izgleda, kakvi su ti utisci sada posle ova prva tri dana, ili ima nekih promjena, pazi, Alfa Tauri mnogo podbacila, deveti u šampionatu konstruktor, to je ogroman gubitak, ti po poziciji gubiš od 10 do 15 miliona dolara, ti si deveti, a mogu si da budeš šesti, to je skoro 50 miliona dolara izgubljenih para. Ne znam, kako su... ne znam, nisu baš nešto veliko pokazali, a kako sam čuo i vozače, mislim, još nisu onako, to je dobro, Juki, ja isto nikad nisu čuo nešto posebno, a dobro, te frizije, za njega to je novo auto, on će reći da je dobro, mislim, neće on reći da je toliko loše. Čak i da je loše. Da, tačno, ali mislim da je sad te frizom, ipak i Juki će imati problema. Mislim, on je uvijek gledao da bude number one u svom timu, ali nije nikad kroz to, kroz svoj karakter, ipak to je malo bilo teže izgleda da dođe na to, ali sad De Vries je ipak nije momak koji ozbiljno sve radi i 100% radi. I kad on sjedi za volan, ja mislim da će on biti brži od Jukija na kraju. Ja to isto mislim. Pa, da, Juki koji je rekao, da, želim da budem broj 1, ja ne vidim kako on može da bude broj 1.
isto, kako i kako radi, on nema te neke discipline koje bi već trebao da ima već godinama, onda da trenira, da on kaže sam da ne voli trenirati i ono što ja znam, voziti biciklo ili što ja znam, ali to u tome i moraš, i kad ti to ne voliš, ali radiš, tu, onda ne možeš nikad nešto postići. Tako je, ali nema tu volim, ne volim, ti si u Formuli 1, čovječe. Moraš, da. Moraš. To, moraš da bi ostao. Tako je, a Yuki, to, ali to se i osjeća, koliko god se nateraš na kraju, ovi ljudi ne razmišljaju o tome. Nick DeVries je šampion Formule E, Formule 2. To je čovjek koji dolazi iz jedne vrlo ozbiljne škole i čovjek je koji ljudi bio u Mercedesu silne godine. To ono što pričali prošle nedelje malo, znaš, to su malo i generacijski problemi. Zašto je momke koji su sportisti, vrhunski sportisti, treba ih podržati, jer promenilo se vreme, znaš, to ono što smo, kažem ti, pričali smo prošle nedelje, sad, danas klinci adrenalin mogu i kroz igrice mogu da osete i da negde sebe zadovolje, znaš, a retko ko je spreman da se na taj način odriče nekih dnevnih užitaka tako što će na dnevnom nivou da trenira 6-7 sati. To više nije slučaj. Tu se vremena potpuno se promenila, to je sad jedan drugačiji pogled. I neko koji dalje spreman da, evo primjer Novak Đoković, neko koji dalje spreman da stavi profesionalni život iznad privatnog, mislim, ili da ga negde nađe neki balans, to je to. Pravi da se odrekne nekih užitaka kojih većina ljudi ne želi da se odrekne, on će da pravi rezultate. E, Yuki Tsunoda očigledno nije taj tip, a nema talenat kojim bi mogao da parira, recimo, Niku DeVriesu. Da, nema talenat kojim bi mogao da parira. A ako nemaš radnu disciplinu, a pritom nisi talenat, pa ti si osuđen na propast. Mi kada pričamo o svemu, jednostavno pričamo o aspektu iz svega onoga što smo videli u nižim kategorijama i ne znamo nigde vrijeme kakav je u Formuli 1, ali ja sam apsolutno ubeđen kao i vas dvojice da je ovo onaj moment, znaš kada vidiš nekoga ko je na pravo mesto u pravo vreme, pa on, to je taj trenutak. Pa on je momak prema kome, ajde, ako postoji termin sportska nepravda, mada je on je onako relativan, on je zaslužio da dobije šansu mnogo ranije u Formuli 1, ali aš prosto nisu se kockice posložile, ali evo, dobio je sada priliku i ja sam ubeđen da će iskoristiti. Ubeđen sam da će iskoristiti. Prvu trku i dobio poena odmah. Sigurno. Da, dva poena u Monci, deveta pozicija i odličan je bio, ali kažem ti, ne mogu isti koš da idu talenat i kada je Vrisa i Yuki Tsunoda, to ne ide prosto, to je neuporedivo. Ali bukvalno je neuporedivo. Neko je pitao pre par nedelja da li je to najgori tandem u Formuli 1. Ne, nije. Nije. Sa Nikom De Vriesom, to je preozbiljan zapravo tim. Nik De Vries gde god daje, to bi dobro bi došao. Znaš. Ja da čekam da ga vidim, iskreno. Mislim da njegovo iskustvo, da sad on, za razliku, na primjer, od Oskara Pjastrija ili Filipa Drugovića, je u poziciji, ej, imamo očekivanje od tebe, ja ću biti iskren, brutalno iskren kao i uvek, da Nik De Vries ima iza sebe celu godinu u Formuli 1, ne vidim da bi imao loši učinak, recimo, da je drugi vozač Red Bulla od Serhije Pereza. Eto, najiskrenije. Ja mislim da bi mislim bio... da je Nick De Vries u toj nekoj ranoj fazi svoje karijere bio talentovaniji od Serhije Pereza. Prosto samo se kockice nisu složile kako treba. Niku De Vriesu treba... Nisu se otvorila vrata u pravom trenutku. Trebaju mu godine, dve iskustva u Formu 1 da bi mogao da isporučuje velike rezultate. Ekipa iz Mercedesa je već ubeđena da bi mogao lako da bude u Red Bullu u skorije vreme i da je to čovek od koga očekuju. To nije nemoguće uopšte. Da se bore zapravo sa pobede sa njim, to je protiv njega, s obzirom na činjenicu da oni znaju vrlo dobro koliko je talentovan i koliko je dobar vozač. Da, nema zbora uopšte, to je činjenica. Tako da Alfa Tauri očekujte da bude mnogo opasniji. Pierre Gasly s druge strane, to smo nekako preskočili Alpinu, ima šta da dokazuje Pierre Gasly. I on je rekao, ovo je trenutak u mojoj karijeri, mislim da je to svaki trenutak. Ali... Ne, ali njemu je prekretnica, ovo je ta godina. Ako budeš kao i prošle godine, gotovo, ti si završio karijeru. Ja ne vidim da ga zadržavaju, iskreno. Ja mislim da ima jednu sezonu Alpini da dokaže da je on vozač koji ima neku budućnost. U suprotnom, Jack Doohan je već tu spreman, čeka. Theo Pourchaire lako može tu da se pojavi. I nije jedini Francuskog koji stižu. Ne zaboravimo, u Formuli 3, Formuli 2... Pa pre svega imaš Hadžara koji je kao klinac, jedan fenomenalan klinac i isto preti... Ne, Francuzi su kao nekada Nemci, oni su njihova akademija, njihova škola daje baš mnogo super talentovnih vozača koji tek treba da stupe na scenu. A te pobjede Esteban Okona i Pierre Gasly mislim da su samo pomogli još veći promociji. I da sam mi rekao za Alpinu da sve francuski tim najezda kvalitetnih vozača, mislim da u Francuskoj
u Francuskoj je baš onako jedna ozbiljna i ekspanzija i euforija kada je u pitanju Formula 1. Imaju puno pravo da se nadaju u velikim stvarima u godinama koje slede. Evo, baš gledam nešto rezultate i kada gledam generalno, pa ne, pazi, sa Martinsom, sa Hadžarom, biraju. No, Martins je već, on pripada već starije kategoriji starijih, poput Artura Leclera, recimo, to je već... Šta ćemo sa Arturom Leclerom? Pa da, ali to je, ne vidim ga u Formula 1. Mislim, ne vidim ni Martinsa, to su već... Znaš koji ti je to? Martins ti je, recimo, Martins ti je, s kim bi ga uporedio? Ajde, sad mi stao mozak. Mislim, imao sam neka imena, ali malo mi je blokirao mozak, ali ne vidim ih. Podsjeti me, Italijan koji je vozio u Formuli 2, pa se vraća se stalno. Uvek je bio negde pobede, bori se za titulu, a nikada u Formuli 1. Ne, meni Martins tako. U Formuli 2? Da. I vozio je malo neke trke i prošle godine čak. Čekaj, italijanski vozač? Ma da, vozi dugo u Formuli 2, ali... Giotto. Luca Giotto. Giotto. Bravo. Da, Luca Giotto. On je taj. To je jedini Italijan koji mi pada na pamet. On je taj. Ne, on je taj. Definitivno, bravo. On je taj. Koji bori se za titule, ali nema to za, nema za Formulu 1. E, meni je Martins taj, taj tip. A Artur Lecler? Artur Lecler, opet godine, kažem ti, preće Hadžar. I meni Hadžar deluje kao veći talent. Ne, ti si rekao prvi za Hadžara i ja sam tipovao na Leclera prošle godine, ali Hadžar je ima najezda tih klinaca, i ovaj mali Englez isto koji je vozio prošle godine. Berman. Oliver Berman. On je sjajan. E, ako ga nisi pratio, Hasane, Oliver Berman, sad ga fotografiš. Sad ga fenomenalan. Fenomenalan, Hasane, gledaj sada. Znaš kakav je, mom. Fenomenalan. On, Hadžar, to su sve tineđeri. Postali su punoletni, recimo, s kraja prošle godine, recimo, tako. Bukvalno. Okay. Ne, ali Berman nas je bukvalno kupio. Ne, Berman je fenomenalan. Baš ima nešto inače, u sebi. Inače, iz Ferrari akademije... Pazi, Britanci i Ferrari. Znaš da je Enzo Ferrari najviše volio vozači iz Britanije. To su mu bili pasija da. Uvek. To. Britanci su mu bili pasija, uvek je volio da ima vozači iz Britanije. I naravno u Formuli 3 ove godine Dino Beganović. Imaš da. Dino, momak koji ima dvojno državljanstvo iz Švedskoj i iz Bosne i Hercegovine, momak koji je zapravo poreklom iz Bosne i Hercegovine, to je njegova porodica koji je Šveđanin, ali koji pamti korene, Dino Beganović će voziti, on je svoju titulu regionalne Formule 4 prošle godine evropske, član Ferrarijeve akademije, bukvalno navijačke strasti da. Sad imamo za Formulu 3 i nema šta. Sve ćemo da ispratimo objektivno, ali kada je reč o navijanju... Dino... Ja mislim da će Oliver Berman voziti za Ferrari sigurno. To je moj tip. Jer će... ti deluje da, tako. Da, meni je Oliver Berman isto. Tip. Oliver Berman mi je tip za Ferrari. Kao, neću baš da ga poredim s Nigelom Mansellom, ali taj vrsta momenta gde debitanac u Formuli ali u Ferrariju može. I ta istorijska konekcija. Enzo nikad nije krio da je slab prema vozačima iz Britanije. Ne, to je zanimljivo. Nikad se nije desilo ta saradnja među Hamiltona i Ferrarija, ali da. Ja, sve je okej. Okay. Ima puno novih nekih lica, ali da ne zaboravim to oko Pierre Gasly. Pierre Gasly, sezona biti ili ne biti. Jer to ti je to. Inače, cela ova grupa vozača koju smo naveli čeka. I ne da čeka, nego to su ajkule, to oni moraju da iskoriste svaku priliku. Samo 20 imaš mesta u Formuli 1 godišnje, ako ne dobijemo naravno neku novu ekipu, nadam se da će ti to desiti, ali to ti je bukvalno to. I pritom sada imaš u svojoj staroj ekipi Nika de Vriesa, koji verujem da će takođe hteti da te pobedi. I još jedna bitna stvar, Alfa Romeo koji izgleda bolje, hajde, naravno, čekamo, ne znamo, nemamo pojma, znaš. Jer sad pitanje, ko ispada u Q1 prvih kvalifikacija? Jel sad možemo zagarantovano da kažemo, e, to će 100% biti Alfa ili će biti ne znam ko. Da. Ili će biti Williams. Williams, mada Williams deluje i dalje koliko god da je bolji trening bio nego prethodnih godina kao ekipa koja će dalje biti na začelju. Prosto tako deluje. Mm. Nadam se da će imati neku šansu veću. Deluje mi, međutim, da se smanjile razlike između Alpine, McLarena, Alfa Romeo, Alfa Taurija, Aston Martina, da znaš da će tu da bude još teže zapravo proći u Q3. Nadam se da će to da bude slučaj, da to je bilo bi zabavno. Mada, opet, negde sumnjam da su se možda povećale razlike između ove tri ekipe u odnosu na znaš, to me plaši. Da, to deluje ovako. To me plaši, zabrinjavajuće je da samo jedan vozač prošle godine bude na podijumu
od vozača iz te druge kategorije. Druge kategorije timova. Ne druge kategorije vozača, vozač, nego druge kategorije timova. Tako, pa celog tog paketa čuvenog. Celog paketa, da. To je malo, to mene malo zabrinjava. I deluje da postoji dalje razlika. Da to nije smanjeno, nažalost. Da, deluje i bojim se da će to biti trend tamo dok ne počne 2026. i nova era Formula 1. Da su se izdvojili. Da su oni izdvojili i da tu neće biti pomeranja nikakvih. Da, inače, kada pričamo, ne znam da li nam je Hasan nestao, izgleda da nam je... Hasane, jesi tu? Pišemo Hasanu. Tu nam je Hasan, ali slaba veza. Hasan je tu, ja bih ovaj još malo morao da... Da, moramo polako da završamo, ne zamirite. A ne moramo da završamo, možete vas dvojice još da časkate. Nastavit ćemo mi. Da. Hasane, nastavljamo ti i ja da časkamo. O, Ivan Toškov nam je stigao. Jo, opa! Nisam video čoveka... Pa zato što počinje nova sezona, stigli su Ferarijevci, čekaj, ne jedan, dva Ferarijevce. Miksa, za koga ti navijaš? Ne navija. Ne navija, dobro. Miksa je profesionalac. Ne, to. Miksa je profesionalac. Dakle, imamo Ferarijevce ovde. Znam ljude koji su, iskoristim priliku, pohvalim Miksu, znam ljude koji su mi rekli su počeli gledati NFL zbog njega. To je najveći kompliment. Ali stvarno, da, stvarno. Ne, pa... Ali najiskrenije. Ja znam šta smo pričali. Teo sam da mu kažem to, ali evo, nije loše ni javno da ovo idem u to prenesem. I to je lepo. Ko ne prati 99 yardi, upoznajte Miksu na 99 yardi. Tako da, tamo su i Jimmy, i Vanja, i moja malenkost, mada njih trojica tu vode glavnu reč. Ja se tu trudim da budem, znaš kako, kao dobro, znaš kao li... dobar voditelj, kako god hoćete. Znači, ja otvorim priču i onda oni pričaju. I već mi kukaju ljudi što neće moći ga slušaju i tako dalje. To već imamo već imam te poruke. Pa kako bi bio, vidi, vezuješ se za ljude. Ja znam, ja volim da pratim Miksu i Šoneta. Pa dobro, vezuješ se za neko ko ti ko je dobar. Pa je, to kvalitet. Je to, da. Znaš, nije dovoljno samo da budeš glas, već da znaš šta tako pričaš. Tako je. Tako da, Miksa, sad ti kažem, evo, hvalim te javno. Nema lepše pohvale. Hasane, hvala. Ako nisi još počeo da gledaš 99 yardi u svojoj dokolici, eto. Probaću, jao, nemojte, ljudi. E, ali ti imaš fotografije. Znaš, prošle godine, lagano, Michael Jordan bio ili ko je bio sa Tomom Bradyem? Jordan, Beckham, bilo i nekoliko. Jordan, Beckham, Brady, ma tako neka ekipa, bez veze se skupila u Miami. Neki Lewis Hamilton. Ih, jesu ti tražili autogram? Jesu došli? Eno ga Hasan, čekaj. Nisam imao olovku, uzao sam, pa zato. To. A to je super, Hasan koji pošalje ti fotku, ej kao, nešto ne fotografišem. Ti gledaš, ono stoje Lewis Hamilton i Tom Brady. Not too bad. 14 titula u kadru. Goatovi, ali to je sve okej. Okay. Naravno, to je sad pitanje, ko je najveći svih vremena? To gledajte, naravno, neku drugu emisiju, sad nećemo pričati o tome. Pajan mora malo, još malo da nas da ide. Da, još malo. Ali činjenice, da. Inače, ove sezone, potrudit ćemo se još neke nove stvari da uvedemo kada reče o Lab 76. Ostanite tu, naravno, da ispratite najavu i za fantasy. Moći ćete protiv Paje i Jareta da se takmičite, pa i Hasana Bratića, pa koleginici iz prodaje. Ivan Toškov, cenim da će imati svoju ekipu spremnu. Nikola, to, svi su spremni, naravno, svi. Još Miksu dovučemo u ovu konverzaciju. Nema šanse, dovoljno mi je fantasy u 99 yardi. Ali je zabavno svakako. Elem, dakle, kada govorimo o nekim očekivanjima, ajmo samo da nam to ne pobegne, samo pa da iskoristimo dok si tu. Dakle, kada je reč o toj tabeli, nismo spomenuli Haas. Ljudi, veterani vladaju. Evo ja ti kažem, meni je Haas druga ekipa. Jel ti druga ekipa? Da. Da, ove godine izmenio fantaziju, birate dve ekipe sad, da. Ne jednu. Pa upravo sam se, malo sam šarao, baš u neko, kažem ti, hteo sam napravim sebi da mi bude izazov neki, znaš, da, pošto, da kažem, da imam neka velika očekivanja od Hasa i nemam, ali postava koja je, više bih volao da ostao Mick Schumacher, ovako imamo dva veterana koji znaju da osvajaju poene, pa, eto, na tu kartu igram i ja. Koliko će oni moći, realno nisam siguran, čak mislim da je Alfa u prednosti, Alfa Romeo, u odnosu na njih, ali Kevin Magnussen i Hulkenberg. Pazi, to pre 10 godina, da je neko ponudio tu ekipu, ja bih rekao, mogu da se bore za velika dela. Danas pričamo o dvojici veterana, o dvojici omaka koji mogu da budu onako konstantni. Šta ta konstantno znači u prevodu, pa... Nisam siguran da će to baš puno toga da im donese. Poene svakako, ali u tu borbu za peto, šesto mesto ne mogu da se umešaju.
a opet negde smatram da nisu dovoljno dobri čak ni Alfa Romeo da ugruzi. Ali mi je, kažem ti šta mi je zabavno, zabavna mi je ekipa. Da, okej, okay, još ni dvojica. Zabavna mi je ekipa i eto, zbog toga eto, malo sigrem ja, ovaj, kao Has, znaš. Ne zvuči loše. Ovaj, ne zvuči loše. Ali više za taj period pre 10 godina nego danas. Meni su druga ekipa isto. I tebi su druga ekipa. Da, i meni su, da, kod manjih timova ja se gledam, ne, Has 100% mora. Has na maks, neko, ne znam ko je Has, tako neki potpis je bio prošle godine, Has na maksimum. Hasane, kakva je tamo situacija? Vratio se Niko, imamo nemačkog vozača u Formuli 1, eto, pomislili smo neće biti, otišao Sebastian Vettel, otišao Mick Schumacher, ali Niko večiti u Hulkenberg je tu. Pa čudo da će ostati cijelu sezonu u jednom autu, inače je samo jednom ili dva puta vozi ili vozi drugo auto odmah. Ne, mislim, dobro, čovjek ušao i ja mislim da je dobro, uvijek se gleda naravno u timski kolega i mislim da nije loše bio. I kaže sam da je ponekad malo zbrkovo sa dugmetima, ali nije ništa eksplodiralo. Hvala Bogu, kako je to išlo. Ali mislim da i ekipa je malo, mislim, ko drugačija i mehančar, kad se vide, mislim da i njima lijepo vid nekoga tako da je malo omatorio, ipak zna malo neku šalu, nije baš ono 100% ono ozbiljan. Nije sterilno, da. Mik ne zna. Molim? Nije tako sterilno, pa nije sterilno, već je opuštenija atmosfera, da. Da, tačno. I Mik to još ne zna, on mlad, on ipak bio fokusirat, ono, zategnog Magnusa, a ovaj baš šali se, smije se i pravi neku šalu, kao i Magnusom. Ja mislim da će to biti lijepo vidjeti njih dvojicu. Pa, i meni je zanimljivo, je ona čuvena opaska Kevina Magnusena, baš upućena Niku Hulkenbergu uz sočnu psovku, je postala deo antologije Formule 1 i sad od njih dvojice klubske kolege, ali mislim da se vide, zato mi Drive to Survive bio super za pogled ka Kevinu Magnusenu, koji je rekao, bukvalno, ljudi, ja drugačiji sam, jednostavno, pogotovo s detetom, moj fokus je drugačiji, meni je sada moje dete najvažnije, da li sam preterivao u nekim situacijama, jesam, ali vidiš čoveka koji dalje brz, fokusiran, ali svestan toga i da je potreban ekipi, jer postoji velika razlika kad voziš za Haas i kada voziš za Ferrari, Mercedes, Red Bull. Tamo se očekuje da pobeđuješ. Ovde niko ne očekuje tebe da pobediš u Haasu. Da. Jednostavno, tvoj posao je gledaj kako možemo da iskoristimo. Ti moraš da budeš baš veliki oportunista, veći čak nego ni na čelu karavana, jer ti moraš da grabiš svaku priliku za svaki poen. Jedan poen je kao kuća. Na kraju dana, oni su prošle godine za dva poena bili ispred Alfa Taurija. Dakle, jedan poen je velika stvar. I iz te perspektive moraš biti drugačiji vozač koliko god ti želo. I mislim da je dobar izbor za ovo što si lepo rekao, Pajo, poeni. Jer pa, za njih je zato je početak sezone najvažniji, jer... Posle će kasniti s razvojem. Da, kasnit će s razvojem i ponovit će im se opet. Daj drugi deo sezone, verovatno, neće biti ove prilike da naprave nešto značajnije. Tako da je sad što uhvate poena, ovaj... treba napraviti neku dobru podlogu, neki dobar ambijent na kome će da žive do kraja 2023. godine. I zato i za njih početak. Pa, mislim, ne samo za njih, za sve je taj početak važan. Za sve je početak važan. To je suma sumarom neki priča. Ma da? Zato je Bahrein tako velika. Ne, veliki je Bahrein u svakom pogledu. I ne samo što je Bahrein tu, nama iza ćoška, nego ljudi, mi dve nedelje kasnije smo u Saudijskoj Arabiji, ali te dve nedelje nisu klasične dve nedelje Formule 1. Ti nisi u Evropi, pa sad možeš nešto da specijalno radiš, vratiš se u bazu. Ideš i u Australiju do kraja meseca. Ti delove nosiš za Jeddu, a onda te iste delove većinom nosiš za Australiju, za Melbourne. Pri čemu, Haas je ove godine, kada ga već spominjemo, na pola prepolovio svoju kućicu, da je tako nazovem, na zidu pored staze, i time će uštediti $250,000. Jer je to ušteda od, ne znam, 400 kilograma opreme koje oni moraju da nose duž sveta. Dakle, oni već sada moraju da razmišljaju o tome i Günther Steiner rekao na pola. Nema šest ljudi, troje ljudi sedi na zidu, onih preostalih troje što su bili tu idu u garažu i to je to. Haas se tu smanjuje. Malo se plašim i ostali da će sve da smanje, pa će da bude baš malec, da biće više kao Moto Grand Prix, ali ej, okej. Okay. Ali činjenica da su uštedio $250,000. Nije mala stvar, dakle ti sad gledaš kako da uštediš budžet cap, jel te, kapiranje budžeta, ograničenje budžeta, radi svoj deo posla, ali ti imaš te tri trke i onda velika pauza od
28 dana, zahvaljujući činjenici da nema velike nagrade Kine. A čak ni tada nisi baš kod kuće, jeste u gradu koji pripada i Aziji i Evropi, ideš u Baku, to je državi koja pripada i Aziji i Evropi, ideš u Azerbejdžan, to je četvrta trka sezone. Ta četvrta trka, u stvari, opet je tih mesec dana pauze, znači će velikima više nego, malima. Nego malima, znaš, jer moći će da eventualno dorade naš neke nedostatke koje su budu ukazali. Ti sad ove tri prve trke, ono što vidimo u Bahreinu, gledaćemo zaključno sa Australijom. A pazi, peta trka je Miami. 7. maja, 7 dana posle Bakua. Da, dobro, maj već postaje, onda ide i ono posle te pauze od jednog mjesec dana ide onako intenzivnije trkanje, biće dosta obaveza. Ali počinje i evropski deo sezone. Počinje evropski, da. Ako ga tako možemo nazvati, pošto imaš tri trke u Evropi, onda idemo za Kanadu, pa onda ponovo trke u Evropi, to je pravi evropski deo i onda se to završava Moncom, kasnije se ide u Suzuku. Inače, Imola, Monako, Barcelona, pa Montreal, izvinjam se, zatim Spielberg, Silverstone, Hungaroring, Spa, Zandvoort, Monza i tu je kraj evropskog dela sezone. Japan, Katar, pazi, vraćamo se u Katar, idemo u Lusail ponovo, već je valjda unapređen značajno, pa onda Amerika, to jest ide se u Austin, Texas, pa Mexico City, pa Interlagos, to je Brazil, pa Las Vegas i onda Abu Dhabi. To će tek da bude, to će bude super intenzivan deo kalendara. Momci, ja ću morati da vas napustim. Pa jo, morat ću vas napustiti. Šta ti kažem, hvala kao i uvijek. Da samo nam je Williams ostao, to smo negdje. Da, to je Williams. Ajde, mogu da kažem. Logan Sargent. Pa mislim, Logan Sargent je neko ko meni uopšte uliva poverenja. Mislim da je to više izbor bio moranje nego što je neka procena da se u njemu krije talenat. Tako da, i sve što se događalo u Williamsu, odlazak Josta Kapita i neko, Williams mi je nažalost najmanje simpatičan od svih ekipa. Kad kažem najmanje simpatičan, aludiram na neka očekivanja. Albon je super što je tu Albon, nek mama koji ima talena, šta god on uspe da izvuče, to će biti veliki benefit, ali oni moraju da se fokusiraju na 2026. i da nađu neki način da uz nekog proizvođača se pokušaju da se vrati, da vrate makar delić stare slave, jer oni su ekipa koja je najviše izgubila tamo od 90-ih, neprepoznatljivi su zaista i želim im od srca da se oporave. Ove godine očekivanja nula, mislim da je svaki osvojen bod veliki, veliki benefit, a bojim se da će ih biti malo. Čitaj šta uradi Albon, to je to. Pa da, ne slažem se 100%, da te ne zadržavamo, pričat ćemo, Hasan, iskoristit ću priliku kad si već tu, o Loganu Sargentu, malo da pričam. Pa jo, srećan rad danas. Hvala lepo. Hasane, pozdravljam te puno. Kad završim ovo, molim te, vrati se u onu ležaljku i odmori još malo do vikenda. Šalji slike. Šalji slike, hoću. Ajde, čao, Hasane. Čao, vidimo se mi. Dakle, pa nam ide, mi nastavljamo da snijemo, imamo još par stvari da prođemo, nadam se Hasane ćeš izdržati, ja ću posle malo da sednem da odvezem, to ćemo da snimimo, naravno, kako se vozi Formula 1, ne brini, evo koleginice prode me gleda šokirano, ne brini, pošto nema Paje, nema ko da komentariše, tako da ćemo to da ubacimo jedan mali snimek, da odvezemo Bahrein, da se zna koja staza nas to čeka, ili hoćete to da ostavim za četvrtak, za tehničku analizu, ako želite. Može za četvrtak da ostane. Ajde, onda ćemo za četvrtak da ostavimo vožnju. Ali, Hasane, Logan Sargent, vozio je trećeg dana. Bio je prilično vredan. Da. Pa dobro, ne znam, teško reći. Kao mladić, mislim, u tom autom, ja mislim, svakome je teško voziti. Ali, mislim, i oni su napredovali sa prošlog godina, ali i drugi su. Ali nisu toliko da bi nekoga stigli. On će ostati na tom mjestu gdje su i vidiš na bolidu, ama nema nikakvi sponzora. I da li si vidio prazniji bolid od onoga? Da, to, ja nadam se da će za vikend sad biti nešto drugo, nadam se, ali je baš ovo nekako žalostno biti. Da, baš nije izgledalo kao tim Formula 1, što ne znam koje prokomentarišu, drugi miksa vozači Toki, kao da je Formula 2 u pitanju, zaista je tako izgledalo. I to je dobro signal. I samo recimo plavo, isto da smakar možda nešto sa bojima, nešto igrali se, znaš, ipak nešto, neki eye catcher, nešto da se kaže, ah, šta je ovo sad, ako nemaš baš sponzora, ali ovako je baš jadno izgledalo. Ne vidi, kada pričamo o Williamsu,
optimizam provejava kada je reč o izveštajima, kako je Williams uradio super posao, ali ja ne znam zašto sam i dalje veoma skeptičan i mislim da su se pomerili svakako, svi su se pomerili odnosno na prethodnu godinu, ali bojim se da i dalje ne, da za ostatak ogroman postoji. I ne verujem predsezoni da to toliko iz njihove perspektive. Baš se brinem za Williamsa, ali ajde držim palčeve. Držim palčeve da mogu nešto da urade. Konačno da... Koji tu pare uloži, ipak nadamo se da će nešto štići. Znaš, ipak to je velike pare i za njih da svake godine skupe ili da takmiče. Da, jedno pitanje za tebe. Gde ćeš ti ove godine, kada je reč o trkama? Je li imaš plan ili još nisi ga razradio? Pa imam neki plan, naravno, sad naravno ja moram najmanje 14-15 utrka napraviti u godinu dana da bi dobio iduće godine ponovo svoj permanentan pas. Jasno. I zato ipak imamo recimo samo 7 u Evropi, zato moraš ići ipak nadalje. I van Evrope, da. U Jedu neću ići i u Australiju, mislim da neću, jer ipak letovi su nenormalno skupe, moraš letati malo isto na troškove. Ja mislim od Miami-a, od Miami ću sigurno urati i onda naravno sve te evropske trke. I treba biti naravno što hoću ići na MotoGP, malo više moram gledati kad i da se... Da iskombinuješ sve, jasno. Da. Dobro, mi treba da se vidimo u Portugalu, to je prva trka sezone Moto Grand Prix, Portimao, jeste. Da, ne baš se me zanimalo da li ćeš za Jedu, ali pošto nije 7 dana razlike, cenim da ti preskupo dostaneš 10 dana. Nije samo zato, nego to je jedna od najdosadnija staze za slikanje. Aha, mislim, jasno, nema kadrova. Za nas to je bez veze, mislim ti imaš samo, kad mi jesmo press center i ovaj sve je pedok je recimo u sredini, sad imaš 3 km lijevo, 3 km desno. I ideš gore pa se vraćaju 3 km nazad. I onda ti imaš samo recimo na jednoj strani imaš start cilj, te krivine gdje će možda nešto desiti, gdje imaš neki ugo za svi 20 auta koji dolaze prema tebi i onda odu u prvu krivinu. Okay. I na drugoj strani imaš tu onu malu džamiju koja je osvjetljena kao u plavom, tu imaš kao otraga. Imaš taj. Ove sve druge kadrove su nikako, jer su to sve one high speed, tu prvo nemamo pristupak, to je sve red zone za nas. I imaš na donjoj strani imaš onaj veliki točak koji se okrene, ali isto nemaš njemu pristupak da vidiš auto i taj točak, recimo kao sad u Bahrajinu koji će biti. Za testiranje nije bio onaj veliki točak. Veliki točak, sad ga pravili, za trku će biti i to je naveče ima svjetlo, osvjetljenje i ipak imaš nešto lijepo da vidiš. Ali Jedda je za nas kao za slikanje nije lijepo. Da, vidi, nisam razmišljao o tome, ali razmišljam sada Suzuka, na primjer, točak, razmišljam šta sve ima u krajoliku. Još jedna bitna stvar, to mi je Vid Voršić rekao kad smo bili u Mizanu, rekao mi je, kada smo stigli, kaže, ovo je ravna staza. I to mu je bio prvi komentar i razmišljam, to mi nikad nije palo na pamet iz perspektive fotografisa. Nema backgrounda, nemaš ništa, da. Jer svaka staza normalno ima nešto gdje vidiš, ovo je ta staza. Da, to je nešto što mi, kažem ti, nikad nije padalo na pamet i onda shvatim, ravna staza i on kaže, vidi Srđane, nema kadro, nema ja gdje da se smestim, ništa, gore, ništa, dole, nešto da uhvatim. Kaže, sve što fotografišeš je toliko ravno da... Da. Baš je kao, teško. Kao Silverstone. Silverstone, to ti je flat, to tu nema... Ti si prvo daleko od staze i to Memphis Beckett, svejedno šta je, ti si, ne znam, 100 metara, recimo, manje, ali 100 metara, ti si od toga i ti ne, to, auta su mala, background ti je samo, sve je zamagljeno u suštini. Nema drveta, nema ništa, da, imaš samo nebo možda i to još, i to nije plavo, nego ipak... Još je tamno. Tamno, da. Ili bijelo i to nije fino. I sad, ne znam, danas bilo, juče je bilo ono da će u Barceloni zadnji onom šikanu. Zadnja krivina, tako je. Neće voziti. To su najmanje 6, 7, 8 kadrova koje mi gubimo. Da, to mi nije palo na pamet, vidiš, ali to je sjajan komentar. Da ideš kao fotograf. Da, svi se raduju Barceloni iz perspektive brzine koju će oni razvijati, ali zaboravljamo da nas to košta kadrova. Mislim, dobro.
ali mislim ti si imao traga kadrova, ti si imao sa vanjske strane kadrova, sa donje strane, mislim uvijek bilo 6, 7, 8 kadrova si imao samo iz te šikane. Wow, to mi nikad nije palo na pamet, moram ti pristiti do sada. Ti zapravo gubiš kadrove zato što nema šikane, a mi se radujemo zato što će biti veća brzina, ali zapravo dobijamo manje iz perspektive snimka. Uvijek neko nešto prekočio i išao preko, ošao možda u viz ili tako nešto, uvijek se desu tamo nešto. Jeste, odskoči bolid. Kad igra, kad igra Porsche, on kao u Monaku, on je metar i pol, dva metra, on je u visini kad ide preko te šikane. Jasno. Vidiš, to su stvari koje mi ne bi nikad pale na pamet. Koja ti je najbolja staza za fotografisanje? Pored Monaka, znamo da je Monako broj jedan. Dobro, mislim, tebi uvijek nešto lijepo ako imaš neki kadar od traga. Mislim, uvijek noćne trke kao recimo Bahrain, Abu Dhabi, Singapur, to si ipak nešto, jasno. Možeš igrati sa svjetljima. Možeš, meni je uvijek tako dobro kad ja mogu u najkraćem vremenu napraviti najviše kadrove. Ok, imam recimo da moram ići sa nekim šatlom ili nešto, da moram ići 5 minuta do drugog kadra, ja gubim puno vremena. Na kraju ti nemaš mnogo backgrounda. I zato recimo Silverstone je tako, isto nije tako lijep za slikanje. Ali jasno. Recimo, ako si bio 30 puta u Barceloni, to isto više nije jednako kako ono, uvijek naći nešto novo, ali ipak imaš nešto sa tribinama što ti možeš napraviti nešto. Suzuka je odlična zato što ima to, ta osmica jedino što imamo tu taj most što možeš nešto napraviti ispod njega, iznad njega, to je ipak nešto novo, mislim, za nas. Ali Monako će ostati Monako. Sad ćemo, naravno, konkurencija će možda doći od Las Vegas, to ćemo vidjeti. Da, to može da bude vrlo zanimljivo. Dobro. Dobro. Ok, to su zanimljive stvari, vidi, to mi nikad nije pamet. Ali da mi pobegne početak sezone. Ima par stvari koje bih napomenuo. Apropo kalendara, kada ga već spominjemo. Dakle, mi ove godine ponovo imamo i tekako ispunjen kalendar. Dakle, krećemo sada, pazi, već sada mi govorimo o martu, i ne martu, bilo kom martu, mi govorimo o 5. martu kada je trka. Završamo 26. novembra. Bahrein, Saudijska Arabija, Australija, Azerbejdžan, Miami, Imola, to jest Emilija Romanja, pa Monako, Španija, Kanada, Austrija, Velika Britanija, negdje to polovina sezone Velika Britanije, Mađarska je 12. trka, Belgija je spojena sa Mađarskom ove godine, 30. jula se završava 13. trka i onda imamo 10. u drugom delu sezone. Dakle, mi govorimo o Velikoj nagradi Holandije koja je na programu 27. avgusta, 4 nedelje kasnije, i zatim imamo Italiju, to jest Moncu, pa Singapur, Japan, Katar, Sjedinjene Američke Države, Meksiko, Brazil, Sjedinjene Američke Države, to jest Las Vegas, Abu Dhabi, 26. novembra. Kada je reč o samom kalendaru, nije toliko ispunjeno na početku sezone. Mi od 5. marta do 7. maja imamo 5 trka, zapravo tu je onako dosta razređeno sve. Onda počinje malo agresivnije, mi imamo Imola, Monako, Barcelona. To su vikendi za vikendom, 3 vikenda za redom, imamo triling, 21. maj, 4. jun, pa onda pravimo malu pauzu, pošto je 11. juna 100 godina, 24 časa Le Mana. Tako da 11. juna imati trku Moto Grand Prix-a, ali, inače Mugello je na programu tog vikenda, 100. izdanje 24 časa Le Mana. Zatim, 18. jun, dakle Kanada, i onda imamo trku za trkom, imamo Austriju i Veliku Britaniju, 2. to je 9. jul, pa onda pauza od 2 nedelje do Mađarske i onda trku za trkom, to je vikend za vikendom, Mađarska, Belgija, pa pravimo malu pauzu, onda Holandija i Italija su spojene, 27. august, 3. septembar, spojeni su Singapur i Japan, 17. to je 24. septembar, i evo ga onoga Paja koji je ostao bez očiju, da ne kažem naočara, Pajo, uživaj. Dakle, 8. oktobar, inače, moj rođendan, ali to je Velika nagrada Katara, pa tu imamo 2 nedelje pauze, to je, eto, zanimljivo, imamo, tu imamo triling trka, da, to sam zaboravio, SAD, Meksiko, Brazil, 22. oktobar, 29. oktobar, 5. novembar, to je triling trka, i to pazi kakav triling trka, dakle, ti ideš zapravo iz SAD-a u Meksiko, iz Meksika letiš za Brazil, zatim Las Vegas 2 nedelje kasnije i 8 dana posle Las Vegasa koji se održava u subotu, da ne zaboravimo, pošto je to noćna trka u Sjedinjenim Američkim Državama, ali danju će biti vožena rano ujutru po evropskom vremenu, i onda 8 dana kasnije Abu Dhabi.
ima da se ovde onako lepo naleti, naputuje, Formula 1 pokrila celu planetu. Neka, neka, sve to okay. E da, i da ne zaboravim sprint trke, dakle, kada govorimo o sprintu, Azerbejdžan je prva trka sprint, to je već 30. april, mnogo bitan moment, pošto tu dobijamo nove poene. Dakle, ne nove poene, mi tu sada imamo, kada je reč o bodovanju, baš važan, važan vikend. 25 poena ostaje za pobednika, jedan poen za najbrži krug dobijate ko, ako si među vodećih 10, 18 ide za drugo mesto, 15 za treće, pa 12, 10, 8, 6, 4, 2, 1 do 10. Pozicije u sprintu 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prvih 8 dobija poene i sprint kvalifikacije zapravo, nije trka, sprint kvalifikacije, određuju startnu poziciju za nedeljnu trku. Kvalifikacije redovne se u tim vikendima voze petkom, Azerbejdžan je prva trka i zatim ogromna pauza do velike nagrade Austrije. Zatim u Belgiji se ponovo, pazi, sprint u Belgiji, to će biti. E da te pitam, jel ti sprint pomaže i što da li ti znači iz perspektive fotografisanja? Zato što je, mislim, trening ili kvalifikacije su isto sat vremena, ali ipak su ono 15, 20 i tak minuta ipak nema. Mi, auta su naravno sat vremena više, mislim, imam više auta na stazi, jasno, više slika, ne? Ali tu nema neke pune akcije, jer niko neće da slupa svoje auto zbog nedelje. Dakle, imaš start i to ti je prvi i cilj i to je da, to, a cilj... To jedino i inače gleda, ono, gledaju i, on, i oni da drugačije oni voze start za sprint i start za ovu glavnu trku. Jasno, to može baš da bude skupo. Jer da, ograničenje da. Budžeta te i tu sprečava da ti rizikuješ to, previše, slupaš da, bolid. Da, niko ne da slupa svoj auto, da. Za manje poena, da, to je baš nezgodno. Dakle, imamo Belgiju, eto, pa imamo Katar, SAD i Sao Paulo. Sao Paulo, svi se radujemo Brazilu što se tiče sprint trke. Azerbejdžan, pazi, Baku, sprint trka, ulična staza, zidovi, hajde da vidimo, ne znam. Nisam baš siguran da to, ovo što si rekao, to je baš onako rizično. Da. Ko zna, možda je to nekom šansa od manjih timova, kažemo, idemo na rizik jer ako mora, se provučemo. Mora, ako vi nećete, ja ću pokazati. Da. Ako, ili ovi mladi, šta će? Mora on se nešto pokazati i to mu jedina možda šansa u tome da ide preko ovi stariji. Jasno. Jasno. Zanimljivo. Inače, što se tiče tehničkih promjena, da to je isto detalj, da taj isto aspekt ne zaboravim, ima nekoliko stvari kako bi se izbjeglo poskakivanje koje smo videli i upoznali tekako u 2022. godini. Dakle, ivice poda će biti podignute za 15 mm, takođe će biti podignuto za 10 mm i takozvano grlo difuzora, tako da će i ono biti podignuto. Biće ojačane ivice difuzora, s obzirom na činjenicu da smo tu imali baš ozbiljnih, da kažemo, ušteda u težini, pa su bili prilično krhki ti delovi poda, pa su morali da ih vezuju posebnim sponama. U svakom slučaju biće dodati još jedan senzor koji će proveravati i pojavu efekta poskakivanja koji povećava i težinu i sad to treba vidjeti kako će da se iskoristi. I još jedna bitna stvar, s obzirom na činjenicu, još jedan test će biti dodatni uveden za zapravo savijanje poda i iz te perspektive biće još strožija pravila. Sve to treba negde da pomogne da se smanji efekat poskakivanja, dosta kontroverzno, s obzirom na činjenicu su timovi u velikoj meri ovladani time i to je ona scena. Kako je tebi izgledala ta scena iz Drive to Survive kada Toto Wolff manje više, neću reći preti, ali i te kako je agresivan prema ostalim šefovima timova kada im kaže igrate se s ljudskim životima, ukoliko neko završi u zidu zahvaljujući poskakivanju, bit ćete odgovorni, gde mu Christian Horner kaže promeni svoj bolid, promeni da, svoj bolid. Mi smo svi promijenili, da. Tako je. Onda je bilo, idi centimetar ili centimetar i pol povisi auto, nema poskakivanja. Naravno da, se, onda, da nisi brz u krivinima, nešto, ali znalo svoje rješenje. Onda, kao što change your fucking car. Ja? I tako je, to mu je rekao. Uradili, svi drugi su to uradili i Red Bull i svejedno ko je bio i odmah nisu poskakivali. Ti naravno neš zato što se onda nis brz tako, eto, to ne može taj kompromis, mora biti nešto. Šta hoš sada? Da, jer ti kada pogledaš, to meni je ta scena fascinantna bila, Christian Horner kao šef Red Bulla je pitao ovo za kamere, šta sad ovde radimo, a Toto Wolff koji nikad nije izgledao tako pogubljeno, potpuno besno i koji govori i ti si, drago mi zbog tebi, ti si, i onda kaže Horneru, ja imam izjave odštampane Aleksa, ne Aleksa Albona, već Serhija Pereza da nije zadovoljen poskakivanjem Red Bulla.
I ti sad šokirano gledaš, čekaj, to je šef Mercedesa, tima koji je dominirao 7 godina, 8 godina zapravo. Stani polako, ok, rezultati nije kakve želiš, ali čak i ovo znaš da snimaju za Drive to Survive. Koju poruku šalješ? Dakle, poruka potpunog besa, kao da ne mogu da prihvate poraz, apsolutno, ili on ne može da ga prihvati. Ne, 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 mi... ne, ne, on zato zadnji 7 godina nije znao za te poraze, pa zato mu to nešto novo. Jer to ti ne znaš za poraz i odjednom ti neko kaže, da. E vidi, sad moraš se boriš možda za treću poziciju i to je lep njegov komentar, kaže, kada se boriš, kada ne možeš da priđeš pobedi, i budeš treći, a ti srećan, danas je uspešan dan. I drugo, se menju vremena, da. Tako je, kada se stalno boriš za pobedu, budeš treći koliko si razočaran. Ali to je bilo, da, to je bilo zanimljiva scena. Inače, promenjeno je još par stvari, ne malih, ali neće se toliko vidjeti nužno, a to je zapravo da će roll hoop, da to je zapravo zaštita za glavu vozača od incidenta Guanju Joa, je doneta odluka da se zapravo promeni čvrstina tog elementa. Da, Orel mu je spasao život bukvalno, ali nije Orel trebalo da igra tu ulogu. Jednostavno roll bar, da ga tako nazovem, to je roll hoop, da je trebalo da odigra tu ulogu i nije smeo da pukne. Tako da su to dodatno ojačali ove godine, što će naravno učiniti. I jednostavno ono što će biti važno jeste zapravo ta minimalna visina od momenta gde se primenjuje homologacija tog elementa. Tako da to treba takođe da poveća bezbednost. Povećani su zapravo retrovizori su povećani sa 150 mm puta 50 na 200 puta 60. Tako da bi trebalo se poboljšati vidljivost. Znači ti su mali retrovizori, ti to najbolje znaš kada fotografišeš bolide. To... Kako on može nešto ide u to, mislim, auto se trese, ide sa 300 i da on gleda u špiglo i ima nekoga tamo. To ipak, bukvalno. Ne, vrlo, zaista vrlo zanimljivo. A nama to nekako se podrazumeo da te ga ti vidiš. Kako da ga vidim? I mene ne bi iskreno iznenadilo da uskoro dođemo do uvođenja kamera a la Le Mans stil, s obzirom na činjenicu da sportski automobili već duži niz godina, deceniju skoro koriste kamere zapravo da vide ko se nalazi iza njih. Iskreno me ne bi iznenadilo da vremenom dođemo do toga da zapravo neko kaže, ej čekaj, imaš mali ekran unutra i vidiš ko je iza tebe otprilike. Pri čemu ono što je zanimljivo, to je Korveta prva razvila, ti imaš na Korveti zapravo sistem koji ti prepoznaje automobile iza i izbaci ti poruku, ovo je GT automobil, ovo je LMP1 automobil, znaš, kaže, ej čekaj, znaš, daj ti veću količinu informacija, što je primenjivo inače u saobraćaju, ali okej, to je neka druga priča. Imam osjećaj da ćemo doći do toga da neko kaže, a što ne bismo sklonili skroz retrovizor, otprilike imali kamere. Jer kamera možeš da je pozicioniraš tako da i dalje vidiš i vidiš više zapravo. Sad naravno pitanje da li će se složiti vozači s time, ali eto, to su mi neka moja razmišljenja. Da, inače zvanično sa 790... Ove godine je biti svakog vozača ona mala kamera u šljemu. E, da, bravo, to da, sam zaboravio. To je biti interesantno, da. Prošle godine da. Nije sam kod ni trojica, četvorica, ja mislim, imali. Ove godine će svi imati. Da, ove godine je pravilo obaveza da svi u svojoj kacigi zapravo imaju kamere, što će biti isto zanimljivo iz perspektive, znaš, praćenja trke, dodatnog praćenja trke. Da, to je super stvar zapravo, to sam zaboravio, to je mnogo lep moment, jer kada vidiš koliko se bolidi tresu, koliko se glava trese dok ti voziš, potpuno drugi efekat, jer savremena kamera je toliko stabilna, što na bolidu, što sa strane, ti ne vidiš zapravo koliko je to i dalje zahtevan sport. Naprimjer, kada pogledaš snimke iz 80-ih, pošto je tehnologija bila mnogo jednostavnija, sve se trese, svi se tresu i ti vidiš da on se baš tu bori. Ispada da se ovi momci ništa ne bore ni sa čim i ni sa kim. Nije baš tako. Tehnologija je malo to sakrila. Da, to je hvala na informaciji, to sam zaboravio. E da, inače, težina bolida, dakle, sa 798 kg spušteno na 796, ali, pošto su u Pirelli uveli teže gume za 2 kg, onda smo se vratili na 798 kg, to smo pričali prošle nedelje. Tako da zapravo smanjenje težine se nije desilo. To je, smanjili smo težinu, onda smo vam dali teže gume, kao, okej. Tako da nema promene, ali nema veze. I ono što je isto važno, dakle, zanimljivo je da je za 1 kg povećana dozvoljena težina
pogonskih jedinica sa 150 na 151. E sad, to nama delo kao 1 kg gore dole. Nije, 1 kg je velika stvar, evo Miksa mi gleda, izgubit će ovih 10 dodatnih, ne brini Miksa, sad ćemo na trening. Ovaj bolid je van svih granica, dakle, je možda bi trebalo da nosim crno, znaš, možda budem lakši, tako, ali činjenica je da kao što su svi ove godine, da, za onih koji ne znaju trend, svi su crno, ne prefarbali bolide, nego su odustali od farbanja, jer kada biste ofarbali ceo bolid, negde oko 4 kg može da bude težina ukupne farbe. Što, kao što vidite, je prilično velika stvar. Ali to što ti kažeš, Ferrari ima boju, valjda se ne muči sa težinom, pretpostavljam, ne znam. Da, i temperatura goriva je smanjena, to jest promenjena, na 10 stepeni Celzijusa spuštena je, dakle, to je minimalna temperatura goriva sa 20 na 10 stepeni, to jest 10 stepeni ispod ambijentalne, to jest spoljne temperature, kada je bolid van garaže. Da se razumemo, dakle, da budem precizniji, loše se izrazio, nije spuštena sa 20 na 10, nego je smanjena razlika u temperaturi goriva koju smete da imate u odnosu na spoljnu temperaturu. Ajde, precizno da se izrazim, pošto sam čitao sa engleskog, pa onda to kada prevedem čudno zvuči bukvalno. Ali, point je u sledećem, 35 stepeni temperatura spoljna, maksimalno može da bude temperatura, minimalna obavezna temperatura mora da bude 25 stepeni Celzijusa. Zašto je to bitno? Zato što je hladnije, jel te, gorivo, zauzima manju zapreminu, kada nešto zauzima manju zapreminu, možeš da napraviš lakši rezervoar, zato što ti treba manje materijala itd. Tako da su to igranke na gramima, bukvalno, sa rezervoarima, pa je i to promenjeno. I naravno ta priča o prednjim krilima, s obzirom na činjenicu da je Ferrari iskoristio promenu pravilniku, cenim da će to biti ili pobuna ili pravljanje novih krila. Ali, pošto sad imaš ograničenje u budžetu, kad ćeš doneti to novo krilo? Ćeš ga doneti za Miami. A do Miami-a ta desetinka, pola desetinke, dve, može baš da bude važno. Uzbudljivo u svakom slučaju. Uzbudljivo. E da, i bitna promena pravilnika, pričali smo prošlog puta, ali insistiram na tome, a to je, nije mi paja tu, pa neću pričati o političkim zapravo komunikaciji, o političkim aktivizmu, izjavama, pošto nije tu, dali smo već informaciju o tome, ej, sloboda govora, neke ljudi pričaju, njihova je stvar šta će da pričaju, ako nekom to smeta, on kaže, neću više da navijam za tebe ili neću tebe da slušam i to je to, ali učutkivati bilo koga, ne znam koji je to tvoj stav, nas dvojice ne volimo to učutkivanje. Pričaj, okej. Okay. Naravno, ja imam što da kažem, ko ima to da meni zabrani? Bukvalno. Pa kao, ali ti si sportista, pa šta sad, nisam deo šireg društva, ne razumem. Jel ja smem da komentariš ili ja, smem? Ja kao sportista imam taj glas, da me slušaju više ljudi. Da. E, ili ti, kome to smeta? Tako da, znaš, to ja sam više za to, pričajte ljudi, ej, pričajte, to je vaše samo. Bolje mi je da pričaju nego da se biju. Dakle, ajmo da pričamo na jedan normalan način. Komunikacija, dijalog, argumenti, kultura komunikacije i tako dalje. Razumijem da je to uvek osjetljivo pitanje, ali prosto naš stav je, eto, dosta jednostavan. I da, još jedna bitna stvar, ove godine na 135 miliona dolara je smanjen budžet, kada već pričamo o ograničenju budžeta, tako da se zna. Inače, imali smo 142,5 miliona dolara je bio za prethodnu godinu, trebalo bude 140 miliona. I ima još jedna bitna stvar, a to je ono što smo promenili iz prošlog puta za trke koje su posle 21. trke, umjesto 1,2 miliona po trci, sada će biti dozvoljeno da trošite 1,8 za te konkretne stvari. Tako da je to. A što se tiče ograničenja budžeta, ne bih zaboravio ni to da ćemo pažljivo gledati timove koji su malo premašili budžet kada je bila uvedena ta prva godina budžetiranja. Naravno, Red Bull kao šampion pogotovo je tu pod ozbiljnom lupom, da vidimo šta se tu zbilo. Aston Martin isto zanimljivo probio budžet, a eto zanimljivo, Aston Martin deluje odlično ove godine. Ali eto, samo da konstatujem, ništa drugo, samo neke korelacije. I tako. Jesi ti uzbuđen, Hasane? Ajde ovako ljudski. Naravno, jedva čekam u četvrtak, otići tamo u pedog i ljudi dolaze i ono počinje, i fanovi dolaze unutra i VIPs i onda polako ide posao, idu track walks, idu pres konferencije i onda u petak naravno ideš na prvi trening, super. Da, to je meni super, znaš, to je nekako znak da je sezona počela, kao vesnik proleća, vesnik sezone su tvoje prve fotke sa staze u smislu, ej,
tu su vozači, četvrtak je, da, sutra vozimo, ali već kreće akcija, već je sve to da. Nekako... To, da. Intervju, televizija radi svoje, to sve ide u četvrtko. Da. To. A još tenzija nije skočila. Četvrtak je meni mnogo lep dan na Moto Grand Prix. Nisam bio na Formuli 1 kao komentator, davno kao novinar, ali ne sećam se više četvrtka, ali mi je taj moment bio četvrtka toliko dobar uvek. Dođeš i nekako, svi su i dalje opušteni, nekako nije stigla publika, nije baš krenula cela akcija, nekako drugačija atmosfera. Da, i onda u petak da. Kreće tenzija. Kao da je neko uključio neki generator napetosti, samo u petak ujutro. Da. I nema isti smjera, vozač samo da, isti vozač mislim koji još stao sa tobom i priča i juri kraj tebe je znam mora biti u nekom meetingu sa inženjerima ili nešto ja znam tako ne? Da, to je ta atmosfera. Ma divno, ja jedva čekam, kažeš ti, ne znam uopšte kako će biti sezona i to mi isto uzbudilo, bez obzira na činjenicu da je Max čini se u situaciji da Da nastavi dominaciju, ipak nekako, ajde da se nadamo da će Ferrari i Mercedes dati svoje od sebe, da će znati i strategiju, da će u krajnjem slučaju, ako moraju da izaberu i zabrati vozača, znaš, nismo pričali o tome, George Russell hoće li George Russell da skine, pošto je prošle godine bio bolji od Lewisa Hamiltona, jel to? Šta ako Russell ove godine takođe bude bolji od Lewisa Hamiltona? Iz početka bude bolje, da. Šta ćemo onda, Hasane? Šta i ako na kraju godine bude bolji? Da li ti treću godinu kažeš ok, Hamilton je i dalje taj od koga očekujemo ili kažeš ej, idi sad, moramo podržimo Georgea. Znaš, nova generacija je stigla. Šta radiš? To je isto intrigantno. On još nije potpisao novi ugovor. Lewis, mislim, to isto treba se vidjeti do ljeta će on to riješiti, ali kako će riješiti? Mislim, i on čekaju sad recimo ovi pola sezone pa da vidimo hoće Russell baš biti nasljednik i šta ili će Hamilton kao stari reći ne, preko mene neće niko, ja hoću svoj osmi titel i onda ćemo produžiti ugovor. A zato moramo Mercedes pružiti jedno auto koji može osvojiti svoj titul. Jer to je sad pitanje, ti ako ti s Mercedesom ne možeš dalje da dođeš do titule, šta onda? Charles Leclerc peta godina u Ferrariju, ali da, ja ne vidim tu priču da će se desiti sad odjednom da će Hamilton biti znam, u Ferrari. Po mislim, jako bi Hamilton došao u Ferrari da i on ne bi uzao titul. Ne, kako imam taj osjećaj. Jedino sad može nešto Red Bull biti, ali tu mislim da neće ići dok je Max tamo, naravno. Drugo je 2026. Ne znaš šta će biti dotajno i hoće li on još ići dalje tamo. To se ne zna. Jasno, ali jer vidi. Da će biti baš neka koja se će se dokazati imali snagu tu i volju. Da, ne, intrigantno je. Znaš, ti ako pogledaš, ugovor je već trebalo bude potpisan uveliko. Oni su o tome pričali pre mesec, dva, gde je Toto Wolff manje više davao izjave kao da je to formalnost prosto. A najnovije informacije su takve da je Telegraf je o tome izveštavao britanski, Jenson Button, nekadašnji klubski kolega Lewisa Hamiltona iz vremena u McLarenu i svetski šampion iz 2009. s Brownom, je rekao da je njegovo ubeđenje da Hamilton čeka da vidi koliko će biti konkurentan ovogodišnji bolid. Da. I Wolff, Wolff je potvrdio, rekao je, pretpostavka je da prosto Lewis želi da vidi u kakvom smo situaciji, jer prošle godine je dosta izjava bilo i javno i u Drive to Survive je bilo na nivou toga izvini što smo ti dali, da ne kažem ajde, neću da ih citiram, ali parafrazim ovo đubre od bolida, otprilike. Da. I vraćamo se na početak tvoju prvu izjavu, to đubre od bolida smo vratili samo u crnoj boji. Samo u crno, da. Šta sad, da. Znaš? I još što nismo nikako... govorilo o tome, smo izgubili za mene najvažnijeg čovjeka u ekipi. Ne, to je... Falca koji je ošao u Williams. Ne, nevjerovatno je. Znaš, ti, dakle, otišao ti u Auls, otišao ti, i pre toga ti Red Bull uzeo veliki broj ljudi. Da, ošao li su nekim od motora i to, da. Tako je. Izgubilo sam noga. Mnogo je njih otišlo i mi smo to 2020. pričali kako polako odlazi iz Mercedesa, 21. prvi poraz, 22. drugi poraz, jer to su ipak porazi iz Mercedesa i sada 23. bolid i dalje ne izgleda kako treba. Ali ono što je pitanje moje, ok, nema, Mercedes nije više to što je bio,
Šta onda za Lewisa Hamiltona ako želi svoju osmu titulu? Teško. Ne znam. Znaš, ti imaš samo Red Bull i Ferrari. Osim sad Red Bulla nema nikakvu alternativu. Nema. Ne znam. Znaš, zamisli Red Bull ekipa Lewis Hamilton, Max Verstappen. Ne znam ko bi pre odbio da potpiše taj ugovor. To je bilo onako prosti Sena. Ne, to su dva zida, znaš, kao prosti Sena i Valentino Rossi i Jorge Lorenzo, dva komada, specijalni zidovi. Ne sam ni da zamislim tu ekipu, ali vidi, jedno bi bilo sigurno, to bi privuklo dosta pažnje, odmah da se razumemo. Ja bih voleo da budem u toj garaži celu sezon, ali to bi bilo zabavno, bilo, da, bukvalno. Da, sad je bio onaj Luka D'Ambrosio u garažu Mercedes. On je prije vozio Formulu i onda Formula E, i valjda nešto možda da on ide na mjesto Faulca, nešto sam čuo, pa da vidimo šta bi bilo toga. Ma, ajde da vidimo šta će da se desi, da. Ali iz perspektive onoga što mi negde, što smo videli, znaš kako, to je čudno u Mercedesu, ti zapravo osim Jamesa Ellisona sada i Tota Wolfa kao baš zvučnih imena, sve manje ljudi koji su bili deo tog šampionskom, Paddy Lowe je otišao još ranije. Bonington je tu, onaj inženjer od Lewisa. Jeste, od Lewisa. Ali mnogo drugi su otišli, da. Znaš, ljudi koji su ti bili zaduženi za pogonsku jedinicu su ti otišli su ti aerodinamičari. Sa Ellisonom si bio na stazi, van staze, ide na projekte s jednog na drugi, treći, četvrti. Baš dosta toga se promenilo. Ja mislim da odatle proizilazi mnogo problema za Mercedes zapravo, ali u kojima se ne priča. I onda prije imaš Russella koji želi da skine, naravno, Lewisa Hamiltona sa trona. Svi oni govore, ej, vozač Formula 1 je sebičan. Mora biti sebičan u krajnjem slučaju, a prva meta ti je uvek u klubski kolega. Jer tu temu nekako nismo... To, ko je jedini pobedio prošle godine? Da. Samo Russell u Brazilu. Niko u Mercedesu drugi nije pobedio. Lewis Hamilton, i da ne ispadne ovo kritika, i mi smo i dalje ubeđeni da Lewis Hamilton jeste taj vozač koji može do titule, ali... Bolji je, da. Znaš, ali ima tu jedna bitna stvar. Mi ne znamo ni koliko je Hamilton zaista testirao prošle godine, ne bi li pomogao ekipi, o tome se dosta priča i tako dalje i tako dalje. Samo da, eto, konstatujemo negde da u celoj toj priči ima stvari koje su tako... Rekao bih, što je fenomenalno nedorečene, a to su priče koje bi mogle da se ispričaju ove sezone. Zato se imam mnogo uzbuđen pred ovu godinu. Znaš koliko lepih priča. Da li Max može da postane trostruki šampion sveta Formula 1? Da, i to tri puta za redom. Još jedna bitna stvar. Hasane, da li znaš koliko je vozača osvajalo tri titule za redom u Formuli 1? I, okej, okay, ajde da ti ne pitam koji su bili. Ali... Dva ili tri, ne više. Nije bilo previše u istoriji sporta. Dakle, Juan Manuel Fangio je jedan od njih. Čovjek koji ima pet titula šampiona sveta. S kojoj je svoje četiri za redom. 54. 5. 6. i 7. Zatim, Mihael Schumacher, koji je osvajao titule 2001. 2. 2000. 2001. 2. 3. 4. To je pet za redom. Lewis Hamilton je uspeo da osvoji titul tri puta za redom. 2018. 19. 20. Pre toga, 2008. pa dve za redom, 14. 15. 16. uzo Rosberg, i onda 17. 18. 19. Ne, izvinjam se, 17. 18. 19. i onda 20. četiri puta za redom. I pazi sad ovo, Sebastian Vettel. Gledam ovde koleginici iz prodaje značajno, koje je četiri za redom osvojio, 2010. 11. 12. 13. Dakle, mi govorimo Fangio, Schumacher, Hamilton, Vettel. To su četiri vozača. Alan Prost, dve za redom je osvojio. Ayrton Senna, dve za redom je osvojio. I ostali velikani, Lauda takođe je osvajao, ali ne za redom, tri puta. 75. 77. 84. Pique, 81. 83. 87. Znaš, nema mnogo šampiona koji su tri puta za redom osvajali, što je najbolje od svega, nijedan od njih se nije zadržao na samo tri za redom. Samo, pazi, samo. Nego je odmah išao i na četvrtu, pa kasnije i na petu. Tako da ovo velika sezona, i može Max da priča šta hoće, ja mu neću veriti. Ko nema veze? Šta nema veze? To je istorija, to je bukvalno suština cijelo ove priče. Da upiše svoje ime dalje u istoriji, naravno. Tako je. I sad, pošto se to vozi kao Red Bull Power Trains, Red Bull Power Trains imaju jednog šampiona, da ne kažem ja to i dalje, i to i dalje gledam, posmatram kao zapravo kao
Hondu, jednostavno kao, bukvalno kao Hondu. Ja sam u fazonu ovako, ovo je ta godina, mnogo bitna godina. Tri puta za redom. Znaš, to je baš teško učiniti. I zato gledam ka Verstappenu i onda znaš šta čuvena priča Ferrari. Hoćete li više izabrati vozača broj 1? Jer moraš da izabereš. Ti ne možeš bez njega, ne postoji teoretska šansa. Da. Ako podele poene, bit će samo drugi, eventualno treći u šampionatu sveta. Da. Mislim, ranije je bilo Ferrari samo glavno konstruktore. Ferrari uvijek kaže, mi konstruktore, ove vozače nas ne interese. To je bilo ranije. Ali sad ne možeš ti više. Sad je to, sad svako hoće oba trofeja i naravno ako hoži ići dalje ti moraš imati jednu jedinci, jednu dvicu. Pomažem. Vidi. Ali to je teško naći. Kad su poslednji put osvojili titulu šampionatu konstruktora, ako im je toliko važna titulu šampionatu konstruktora, da. Moraš se vratiti do Masse i Raikkonena 2008. Da, i njega, da. Jezba i Raikkonena, onda su... Da, jer pazi, kad je Kimi osvojio titulu, oni su bili šampioni. Kada Massa... Nije osvojio titulu, bili su šampioni poslednji put. I onda ide deveta, Bron, tada je Bron bio najbolji, onda ide deseta, jedanesta, dvanesta, trinesta, kada je Red Bull dominirao, i onda ide Mercedes. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. Jer su oni osvojili titulu i 21. iako nije Lewis bio šampion. I onda imaš 22. kada je osvojio Red Bull. Dakle, ko je osvajao titule Red Bull i Mercedes i jednom Brown Grand Prix od onda. Samo dve ekipe su osvajale titulu u šampionatu konstruktora. Red Bull i Mercedes. Prethodna decenija, Red Bull i Mercedes. I sad smo opet tu, Red Bull i De Ferrari. Znaš, oni čak ni tu nisu osvojili titulu. Ja bih rekao, okej, ako vam je to glavna stvar, super, gde vam je ta titula? Mislim, tačno. Da. Nema je. Pri čemu, evo ti još jedna stvar koja može biti problem. Red Bull je potvrdio da je našao rešenje za bolid koje pomaže da i Sergio Perezu odgovara sada bolid i njegovom vozačkom stilu i Maxu Verstappenu. Evo, ovde se Nikola hvata za glavu. Bukvalno. Jer vidi, ti sad imaš dvostrukog šampiona sveta, imaš vozača broj 1, a obojci vozača odgovara bolidu. A prema rečima Red Bulla. Znaš, ti sad ja mislim da oni hoće da ponište sve rekorde Mercedesa o dvostrukim pobedama, najbržim krugovima, poenima, dominaciji. To je McLaren sa Senom, 14 pobjedio od 15, mislim. Da. To. To je ono će da unište, jednom da unište, da. I ja mislim da je to i lično između Hornera i Wolfa, jer to je na nivou... Da. Sad, ajde da vidiš ti kako je nama bilo, jer Horner je uživao u Drive to Survive već. Da je mogao soda sipa Wolfu na ranu, ja mislim da bi to rado učinio. Znaš, i to je isto tragedija Ferrarija, meni to tragedija Ferrarija, gde čak ti nije ni bitno da ih uslovno ponižavaš. Vidi, u svim sportovima, kad uspostaviš dominaciju, ne, to te, evo, miksam je tu pa koristim priliku. NFL-u, kao nemoj da pumpaš rezultat kad si ih mnogo pobedio. Da, ne znam da li se Miksa slaže sa mnom, ali šta nemoj da pumpaš rezultat? Pa ti sad gaziš protivnika da bi on sledeći put kad te sretne kaže čekaj, o ne, naravno to može da bude dvosekli mač, da kaže a ti si me prošli put pregazio, sad ćeš da vidiš. Ali ti sada imaš priliku da se upišeš u jednu veliku istoriju i da kažeš dok traje. Jer vidi kako žurka brzo se završi. Mercedes imao žurku 8 godina, možda se nije brzo završila, a kad se završila, baš se završila. I sad kao, ja sam bio popular. Kad sam prvi put ušao u pit lane i ide u pit lane i normalno ti je prvi Mercedes. Nema to! Druge. Ko je sad prvi? Ali, nema druge. I gledaš Red Bull. Dobro, ideš dalje, pa to Ferrari. I tek treći je ti je Mercedes, znaš. To nisu ošte vidio ti. Normalno ti su između to nije normalno. Prve i druge garaže išlo. Da, to nije normalno. Da nije 10 godina, da. Da, zadnjih 10 godina. Da. I nije bilo ništa nego prva garaža Mercedes, nema druge. Da, a i to isto da napomenemo. Pošto se garaže, zapravo raspored garaža, ide od prvog do desetog ili od desetog do prvog, zavisi od staze do staze. Češće je da je prvo postavljen onaj koji je osvojio titulu šampiona konstruktora i sad ovo što ti kažeš, uvek si, desno Mercedes, odmah prvo slika, čekaj, stani, sad je Red Bull,
Pazi, koja je to promena? To je tektonska promena. To je kulturološka promena za mehaničar i za celu ekipu. Čekaj, ovo je naše mesto bilo. Da. Šta traže ovi sad ljudi sad? U treću boks. Sad idemo u treću. Da, ne u prvu. Da, ne u drugu, nego u treću čak. Da. Znaš, to su ti sve psihološke igre, dominacija, da. Ej, čekaj, aj ti pokažemo da, gde da. Smo mi u cijeloj ovoj priči. E, mi smo sada tu i zato mislim da plan Red Bulla je surova dominacija ove godine. Ferrari, ja mislim da jedini može nešto tu da uradi, ali opet stara, ista priča da je ne ponavljam. No, vidi, ja sam spreman, ne znam da si ti spreman za sezonu, ajde vidimo i strateški ko će tu da bude najbolji. Sutra mogu krenuti, ali ne voze sutra, eto, nažalost. Dobro, još malo, Hasane, još dva spavanja. Znam da ti je teško, hotel ti je katastrofa. Jel da težak taj umenički život. Kao. Težak i ta plaža potpuno je bez veze, što si na plaži. Danas ležim na onda kad desno leži Sainz sa svojom djevojkom, mlađi, malo kasnije dolazi Sainz stari, a na drugoj strani dolazi Magnussen sa svojom familijom i igra se sa malom. Ma, potpuno bez veze. Prolazi Juki, prolazi Pjastri, prolazi Norris, on su isto u tom hotelu i kažem, to sve nekako opušteno i ti ležiš između njih i misliš da jesam ja baš na pravom mjestu. Jesi, a jesi, ti jesi na pravom mjestu. Ali znaš šta moramo da uradimo? Mislim, ja ovo samo zbog tebe, ne zbog sebe. Da dođem, da ti pomognem da u pesku napravimo bolid Formula 1. Razumeš? Aha. E, to bi bila fora. Aj pravimo bolid Formula 1. I onda nju i najđe kao, a momci, talentovani ste, nije ovo loš rad. Može u vazdušni tunel. Ili samo stane na prednog krila, novo. ne, samo kaže, a gde su vam ovi novi elementi za usmeravanje vazduha ka spodnjim delima točka. Ništa ti to ne valja, ovo prednje krilo. A, sjajno. I ovo testiranje isto, mislim, jako su duga bila, ali ipak su, kao što vidim, onom timu koji dobro ide, on su opuštenije nego oni koji naravno nije dobro. On su do naveče u garaži i mehančare su napeti i vamo tamo, ali to uvijek bilo tako testiranje. Ali svi, ja mislim, da su željni da ponovo počne. Da počne trkanje, da. Pa ne, kažem ti, ono što sam ja mogao da vidim, ti si tu, možeš da nam potvrdiš ili da opovrgneš to. Kažu da je jedino McLaren zaista bio nervozan, da su svi ostali da su dobri i da su napredovali kao i Williams, ali jedino baš ono što ciljeve koji su se napravili je bilo McLaren, ti to kaže nismo ni blizu toga, imali su baš problema. Da, to su neka razumevanja cele situacije, neki poredak česti koji se daje zapravo. Neki čak guraju Aston Martin ispred Mercedesa, ja to ne vidim, zaista. To je previše malo, mislim, to je sve, mislim, izgleda lijepo, to je sve izgledalo, naravno, i drago mi je za Alonza, ali na kraju ćemo baš vidjeti na stazi kako će, mislim. Kao Red Bull, u prvoj trici su oba bolida izgubili. Tako mislim, je. To isto nije niko polako mislio, tako svakome se može desiti. A tako na je, početku, mislim, u prvoj krivini imaš sudar neki, može svejedno gdje si, ako si peti, šesti, si uvijek loše nego prvi, drugi, da izbjegneš tome, ali ako si deseti, dvanesti, naravno da imaš puno problema da savladaš tu prvu krivinu bez problema i zato svakome se može desiti. Ili guma se probije ili nešto i ti gubiš odmah trku. Pa to je poenta što ti zapravo u svemu ovome imaš samo neke naznake sezone, ali to je lepota meni, da spekulišemo malo. Znaš, mi imamo power ranking za 99 yardi pred početak sezone. I znaš što onda uzmemo? Na kraju sezone i gledamo i smijemo se sami sebi, kao, čekaj, au, šta smo uradili. Tamo je mnogo i kompleksnije, ali samim tim i bolje, zato što posmatraš više elemenata koji mogu da utiču na, pre svega gledaš igrače. Znaš, ovdje imaš nepoznate, ovdje imaš industrijske tajne, nemaš ti pojma ko će koje krilo da donese. Tehnički je sport drugačije. Sve može biti, da. Ali mi daješ ideju. Vidim slike na Paul Ricardu, ima testiranje neko, od neki GT auto i snijeg pada. Pa to pada sneg, znaš, na jugu Francuske. Da, da.
Da. Zato kad mi nećemo imati neki snijeg, ja mislim u toku formule, ali ipak te kiše će biti, onda ipak ne znaš. Ali čekaj da te pitam, zamisli ako padne snijeg u Bahreinu, pa to su fotke. Naravno, neće desiti, ali opet, zamisli samo. Nisam ja sam tamo, pa zato kada je bilo. Na zimskim gubama, da. Da, i to ćemo lijepo, da... Da ne zaboravimo, šeste trke od velike nagrade Emilije Romanje stižu nove kišne gume, dakle, koje bi trebalo bez grejača zapravo da... E da, i grejači, od ove godine ne bi trebalo da imamo grejače gume. Tu se Lewis Hamilton dosta bunio i rekao je da je to za njega potpuno pogrešno. Bit će problema. Jer, kažem, kogod je... Aha. Ja mislim, ona je, naravno, lako je reći, onda id polako. Na početku, znaš, ali to njima nije u krvi da idu polako. I oni naravno, on već znaju, to je 100 stepeni, ja mogu odmah ići nakon dvije krivine, ja sam tu. I sad će trebati možda jedan krug da to dođe, ili neko treba više, imaju auta koji bolje zagrijaju, koji ne. Zato to će biti mnogo ozbiljno te prve krivine. I naravno, možda i lakše za ovog drugoga da ga preče. Pa da, sad vidi, i to isto nepoznanica, hoćemo mi dobiti pravilnik, to jest hoće se realizovati zaista ono što smo pričali pre dve godine kada su najavljena nova pravila, da će omogućiti lakše trkanje, lakše preticanje. Jer hajde sada da vidimo, ako ste podigli bolide, to jest naterali timove da i taj efekat poskakivanja smanje, ali da smanje i nivo prijanjanja, hoćemo li doći do situacije da zaista ta promjena pravilnika nam omogući i bolje trkanje? Nema odgovore na to. Prošle godine isto bez DRS-a nije ništa. Da, ništa se nije... Iako je... promijenili sve i nema toliko ti dirty air, da dođu bliže automobilu i to, ali bez DRS-a nije mogu niko da ide. Jasno. I to se, lepa je bila prošla godišnja trka, taj DRS zapravo duel koji su vodili Charles Leclerc i Max Verstappen. Znaš, to je baš bilo dobro. E sad samo ostaje pitanje da li će zaista da se nešto promeni. I ima tu još jedna stvar koju bih ajde napomenuo kada je reč o generalno ajde o preticanju. Ukoliko mi opet to ne dobijemo, strategija se opet, kao što si rekao, svodi na DRS zapravo sistem i tu će mnogo biti važno gde je linija detekcije i koja zona se... Sada su valjda promijenili na nekim stazama. Jesu, nego samo nek ne diraju liniju detekcije, nego da ti posle startnog ciljnog pravca detektuješ razliku i onome koji je izgubio poziciju sada daješ prednost između krivine 3 i 4. Jer ako ti pred poslednju krivinu detektuješ samo, onda onaj koji je bio iza ima DRS i na startu ciljnom pravcu između 3. i 4. krivine. Ne vidim kako možeš da odbraniš poziciju ikada. Ne može. A mi smo imali fenomenalnu trku prošle godine iz perspektive duela koji su vodili i Leclerc i Verstappen. Meni ono bilo fenomenalna trka. I u Saudi isto bilo tako. Jeste, Saudi isto tako su se vrtili. Na kraju niko nije htio da prođe. Da, neće niko da prođe, to je isto zabavno. Ne, aj ti pođi. I ono što je bilo dobro, nije bio isti pobednik. Znaš, nije bio isti pobednik. Ajde, tu smo trkači, to je sada, pusti sad bolid. Sad smo ovde jedan na jedan, ti i ja. Ja protiv tebe, ti protiv mene i Red Bull protiv Ferrarija u smislu boja. Jer tehnički gledano to je to. I to će biti isto važno, da li je pouzdanost motora ove godine dovoljno visokom nivou, da ti možeš, Ferrari može da odvrne snagu do kraja, Honda koja je rekla unapredili smo mi pouzdanost, možemo još jači da budemo, čekaj, Ferrari nije bio loš, ali je bio nepouzdan. Eksplozije motora u Španiji i Baku su zapravo dovele do toga da ti imaš, evo opet se Nikola hvata za glavu, nemoj Johnny, proći će. Proći će, ali činjenice su te dve trke Spielberg sa Sainzom, ti imaš onaj ratan kada. Ej, čekaj, ja nisam ti to fotografisao. Ja ne znam da li si svestan. Ne, ali to, ja nadam se da mi je negde ostao taj V-transfer. Kada si mi poslao V-transfer i kada sam preuzimao fotografije, znaš koja fotografija mi je bila u pozadini V-transfera? Ja je stavio. E, a ti si je stavio? Ja sam se poradio da su joj kupio. Ovako gledam, Sainz koji me bolid gori. I kako je ovaj V-transfer ima dobar algoritam. Prepoznao je da se fan zove F1 i stavio tvoju fotku. A ti imaš profesionalnu verziju V-transfera. To je mlača V-transfer i zato ja mogu staviti sve koje hoću. A, ti si stavio svoj, još kao sad sam se setio, čekaj, znam da mi... Još meni u glavi, znam da je dobra fotka da je tvoja. E da,
Jel mogu ja sada da saopštim nešto što smo krenuli prošle godine, ali do kraja marta, koleginici iz prodaje me gleda vrlo pažljivo, će biti funkcionalno. Apropo postera i tvojih fotografija. Već se uhvatila za glavu. Šta sad prodajem? Ništa ne prodajem. Jel mogu da saopštim? Ja isto. Ti si... E, hvala vam za... Srećem, nisu te pustili u etar, ali da znaš, ali može, ako možeš ponovo za kamere, kao Drive to Survive, to, screenshot. Ali, jel smemo da saopštimo? I potrudit ćemo se da uradimo jedan servis koji će biti globalni, koji nadam se da će i tebi pomoći da što više ljudi može da dođe da postara tvojih fotografija na legalan način, a istovremeno podrži i Hasana Bratića, kao ono što se bude prodavalo na shop.infinitylighthouse i Infinity Lighthouse, mi pružamo i tehničko-tehnološku podršku. Hasan je autor svih fotografija i zajedno, to je Hasan nam je dao dozvolu, ćemo to da radimo, tako da svi koji pitaju gde mogu da se nabave, to je sada na nama da se potrudimo. Ono što će biti veći problem jeste kako prikazati sve Hasanove fotografije, jer to je beskonačno. Ja mislim da tu mora se napravi neka selekcija, ali nemam pojma, Hasane, kako to izvesti. Ja mislim da nam treba... Pa će ta selekciju napraviti, da. Vidi, nemamo mi problem da mi damo predlog. Dakle, ima ovde zaljubljenika, vidi, dakle, koji to žele prosto da se desi, ali eto, čisto da to napomenem. Tako da eto. Je li to u redu? Ali koleginica iz prodaje kaže samo Schumachera i Vettela priznaje. Vettela iz Red Bulla ili Ferrarija? Sve jedno, i Aston Martina. Naravno, dobacuje Aston Martin. Da, samo Vettel. Klub obožavalaca Sebastijana Vettela, ali dobro. Može i F2 i ovi manje klasa, nema problema. I F2-ke može. I može. Još nema prave zube, tako može. Kao dijete. Da, to je isto zabavno kad se stvari promene. Da, evo, koleginici iz prodaje pokušao da pokrene televizor, toliko dugo trajemo, i Hasane, mi tebe zadržao smo 3,5 sata. Hasane, ja znam šta ću ja da uradim. Ja ću sada da sedem da odvezem jedan krug Bahreina, nemojte da brinete kad se pozdravimo sa Hasanom, pročitamo Patreon i sve ostalo, ali ćemo mi sada, pošto snimamo, da napravimo montažu, ili ti, ja sada kažem, evo, idem da vozim Bahrein, i onda čudo... Ćao svima, evo nas ponovo na Sony u našem vernom play game. Od kad nisam vozio, Miksa mi već kritikuje da kopira nam se file. Pa dobro, start without updating. Ajde, to ćemo sada, pošto nam ipak treba vremena da sve ovo izmontiramo. Idemo mi, iako je stara sezona, ali krećemo u akciju. Dakle, krećemo u novu sezonu Formule 1, ovo je taman da odvezemo. Snimili smo celu emisiju, pa ja nije mogo sa nama da bude uživo 21.00, tako da ovo gledate u odloženu snimku, ali ne može da počne sezona bez bar jednog brzog kruga. Pa da vidimo šta ću da učinim, samo da se prikačimo na sve servise. Sad će da kaže, nisi update ovu igricu, ne možeš online da se igraš, a ja ću da kažem, sve je u redu. Međutim, idemo, Formula 1 2022. Da, znam, druga neka ekipa. Sad ću da izaberem, znate šta, Haas. Pošto Kevin Magnussen prošle godine u Bahreinu bio peti u trci, očekujte mnogo bolje vremena od onoga što smo videli prošle sezone, kao što smo najavili. A sada da vidimo da li sam dovoljno dobar ove godine za igricu. Deki je postao zvanično trkač, ali Deki, iako nisi večera sa nama... Opa, nešto sam pogrešio, izvinite. Dobro. Kada mi se neko igrao sa igricom? Dobro, pogrešio sam. Morat će novi krug da padne. Očigledno da nisam dosta dugo trenirao i igrao. Sljedeći krug je moj, bez brige. Dobro, kočim na 150, očigledno. Može i u trećoj. Dobro, šesta je možda preagresivna za ovu krivinu, ali...
Dobro, preagresivan sam bio sada na, na kočenju i na svemu. Dobro. Uf. Dobro. Čekajte, drugari i drugarice, da vidim ja ovde. Ne, podešavanja, gde mi je asistencije, su sve pogašene, tako i treba. Nego, gde mi je force feedback? Eto. Wireless generic settings, G29-ka je, edit, da vidimo šta ovde meni, to je sve u redu. Nego, vibration and force feedback, moram da požurim, inače će me ubiti. Evo, ovo je bitno. To je u redu, makar mi deluje u redu. Koristimo enable. Ajmo. Ajmo nazad na stazu. Ne, ipak je previše slab force feedback, ali dobro. Pa ćemo da vidimo sada. Sve sam pozaboravljao za ovu jednu sezonu. Dobro. Prejako na gasu. Prejako na gasu. Jao, ljudi, morat će treći krug da padne. Dobro, ajde, dajte mi samo još jednu vežbu i... Da vidimo da li će ovog puta uspeti. Ne vredi, a još nema paje da se ispriča ko čovek. Hasan je otišao uveliko. Sad sam spreman, ajmo. Ne znam zašto mi je namešteno mi pali DRS sam, ali da, vratite. Tu smo gde smo, nećemo se žaliti. Očigledno sam loše odvezao. Ako su mi ono rivali... A, dobro. Idemo, restart kruga. To sam uzao screenshot. To jest uzao. Take, nisam ništa uzao, nego sam napravio screenshot, izvinite.
E, još jedan pokušaj, ako ne uspem, to će biti katastrofalan početak sezone za virtualnu ekipu Lab 76, ali tu smo gde smo. Ajmo sad da vidimo. Ovoga puta, da li najzad imam taj krug koji želimo, nadam se svi. Nemam krug. Ajde, lagao sam, dobro, idemo još jedan. I to je poslednji pokušaj i više... Od mene nema više. Dao sam sve od sebe. Smeju mi se ovde iza leđa, čak i kroz slušalice čujem kako se grohotom smiju. Dobro, nešto bolje, zapravo mnogo nežno sve to. A ne, najkonzervativniji krug koji sam mogao. Ništa, bojim se, drugari, da je ovo katastrofalan početak sezone. Sada već moram da završim ovo, pošto neće stići emisije do 9. Izvinite, ali sledećeg puta bit će bolje. Po reprizu ćemo Bahreina odraditi. Gasi, gasi sve. Desi se moj krug u Bahreinu. Publika isprokomentariše, pratit ću šta komentarišete na chatu u premijeri ukoliko ste stigli do 3,5 sata jel te pripreme, a onda ćemo ti ja kao da se pozdravimo i ja ću da pročitam imena svih Patreona i to će biti to za početak sezone. Ej, mnogo sam uzbuđen, ja bih sad mogao još pola, ma kakav pola, znaš, 2 sata da pričam, već me ovde gledaju u zono, halo, prekidajte, pa je otišao pre sat vremena otprilike, ali Ja mislim to adekvatno govori o tome šta nas čeka. Ja jedva čekam, ja i novu igricu jedva čekam, da vidimo kako će to da izgleda i tako. Gran Turismo izašao je novi patch, update prošlog meseca, možete tu da se vozikate, ne vozikate, ozbiljno se vozite, Assetto Corsa vozili smo i vežbali na njoj i najvažniju stvar, ponavljam i Ivan Toškov, a to je, hoćemo, sad Hasane ću se prebaciti samo na kratku, mada sam u studiju, da, e sad, Hasane, kamera ne može da me prati, pa ću ja da uradim jednu stvar. Čekaj. Ko želi ove divne... gde da prebacim? Evo ovako ćemo. Ko želi ove divne pehare da ima u svojim rukama? Inače, ko nije došao po pehare? Javna prozivka. Mada ne prozivam, nego samo podsjećam. Prancing Horse, Luka M. Čekate bronzana. Treće mesto u Lab 76 Formula 1 Fantasy Ligi. Hajdicu i uskoci, ukoliko slušate za vas, imamo poseban trofej, i zlatni i srebrni, to je MotoGP. Zatim, iz 2021. Team Death, momčilo, čekate tvoj pehar. I dva pehara koje ćemo, nadam se, lično predati, možda i u Milton Keynesu, dami koja radi za Red Bull Racing, Shaili Čebirić. Shaila Č nije odbranila titulu osvojenu 2021. Ovo je srebrni trofej iz 2022. Ali, ovo je zlatni trofej kome svi treba da težite, koji se osvaja ukoliko ste najbolji u fantasy ligi. Prošle godine 4000 takmičara, ljudi, 4000 takmičara, ajde imamo, možemo 10.000, šalim se, potpuno je sve jedno koliko nas i samo je bitno da se lepo zabavimo. Sad ću da probam, ja znate da ubacite Kajron? Nema veze, suludo je da vam damo Kajron, pošto je nemoguće ukucati bilo kod, bilo kliknuti na URL-a. U opisu videa, prva stavka, link za Fantasy F1 Lab 76 zvaničnu ligu, kliknete, vjerojatno će se pojaviti na društvenim mrežama i pre toga, zajedno sa fotkama ovih predivnih pehara, ali liga počinje, ljudi, Paja i Jare se takmiče, Nikola se takmiči, Ivan Miksa preskače ovo takmičenje, ali tu je koleginica iz prodaje sa svojom ekipom, pa hajmo da vidimo, Paja se igra... Sad me tera na greh da idem ja da se igram, a ne da se borimo za pobedu, ali dobro. Ajde, sad ću da smislim
ko, šta mi činiti dok izađe, jel te, ovaj podcast. U svakom slučaju, hajmo mi da vidimo šta ćemo da uradimo. Dakle, fantasy. Hoćete da vam kažem šta sam ja birao? Jeste zainteresovani uopšte? Šta mi je ekipa? Za trenutna ekipa, samo da napomenem, je da išao sam na pobedu. Dakle, ovako, Jare bez Paje, to mi je zvanični tim. Max Verstappen, Fernando Alonso, Nick DeVries, kako? Nisam prepisivao. Sergio Perez i Kevin Magnussen. A ekipe Red Bull Racing i ulagao sam. Rekao sam da je Haas. A ne, hteo sam Haas. Znate koga sam izabrao? Alfa Romeo. Valtteri Guanyu Zhou ove godine će da bude pobeda. Makar da vodim posle prve trke. I duple poene mi donosi Max Verstappen. Ovo je baš ono, baš je klasika. Baš hoću da pobedim. Baš sam tako takmičarski nastrojen, ali da vidim koliko ovde timova ima u ligi. Join League sam već kliknuo i da imamo lige. Official Liga ima dva člana za sada. A ne, sada već, da, imamo dva člana. Irena 811, to je moj koleginica iz prodaje. Da li možete biti bolji od koleginice iz prodaje? Prošle godine je bilo među vodećih 50 dosta dugo. Ozbiljno je pristupilo tome, ali vidjet ćemo. Hasane, čekat ćemo i tvoju ligu, pa nadam se da će to biti spektakl. Molim te, mislim da je vreme da se napravi nešto novo. Elem, Hasane, hvala ti kao i uvek. Oprosti što ti oduzmemo svaki put mnogo vremena, ali bez tebe ovo zaista ne bi bilo isto. Hvala ti za fotografije. U četvrtak ćeš ih gledati, ja se nadam, ili u snimku nekom. Napravit ćemo podcast gde ćemo pričati o tehničkim promenama i o tome šta je to zapravo što je Ferrari uradio. Crtaćemo, da, ovako ćemo da crtamo, jel te, kao što smo, vratite se dve godine unazad i gledajte školicu Mixinu i Jimmyevu fotbal američkog. Sve mogu da vas nauču. Ja sam je gledao i bio sam bolji komentator, makar smatram sam bio bolji zahvaljujući tome. Hvala, sense, hvala. Tako da, kad vam kaže VIP ruta, a vi kaže, a čekaj, znam rutu, ček, pa VIL ruta, a, za ko točak ovako ga izvrti gore. Pa onda naučite post, pa onda naučite sve što treba da naučite. Nije, to je su sitnice. Slant, levo, desno, ja kažem, čekaj, sad sam bolji. Hvala. Hvala, čika Miksa, profesore Mihajlo, i to je lepa stvar. I hvala tebi, Hasane, mnogo nas naučiš isto i daš nam neke nevjerojatne informacije. Ima, zaista. Hasane, kako ćemo sad ovo da izvedemo? Hoćeš da te pozdravimo ili, ili želiš baš da slušaš narednih 5 minuta ono što ja volim, a to su Patreoni. Patreoni 8 minuta traje. 8 minuta! Pa to je nevratno, hvala svima, da sme se Hasan, ali 8 minuta. Ali to je fenomenalno, hvala svima koji nas podržavaju. Potpuno je, da u životu mi ne bi palo na pamet da će nas toliko ljudi podržati i hvala vam na tome. Dakle, ove naše šašave ideje da pričamo o Formuli 1, Moto Grand Prix-u, NFL-u, Kosmosu, da, eto, ima ljudi koji to vole. Sviđa mi se Nikola Majcati, to je to. Svi smo ovde u istom klubu, zaluđenika, da ne kažem zaljubljenika. Elem, Hasane, ma šta je 8 minuta? Šta je 8 minuta? Ajmo, hoćemo, kaže, kolegin, se brode, pusti čoveka. Hasan je legenda. Ne moraš ništa da pričaš narednih 8 minuta, ne moraš ni da budeš u kadru 8 minuta, samo se vrati za 8 minuta. Samo slušam. Ok, krećemo. Patreon i youtuberi, hvala vam. Ko želi patreon.com kroz Infinity Lighthouse, mora se okrenemo vamo, ili da? Čekajte, pošto sad smo na ovom monitoru. Krećemo. Dejan Avić, hvala Dejane. Ferenc Laslofi, hvala. Ante Primorac, Kristijan Šestak, Luka Martinović, Ljubo Đurović, Ivan Simeunović, Petar Relić, Aleksandar Antonović, Miloš Bročeta, Strahinja Blagojević, Stefan Janković, Boris Kujundžić, Jasenko Samardžić, Kovačević Omer, Novak Tomić, Zlatko Vasić, Ertan Prelić, Zorana Vidić, Igor Jankovski, Zoran Šalamun, Milan, Mlađan Antić, Filip, Renata Neš, Miloš Rašić, Gloria Edson, Crnogorski Jedi, Alen Vuletić, Nemanja Labović, Luka Savović, Luka Klaso, Šmele, Aleksa Jelić, Danka,
Ognjen Marinković, Armin, Marko Ćurčić, Marko Kozić, Branimir Rijavec, Predrag Pižurica, Benjo KK, Deus Nikola, Bojan Majstorović, Đurđica Martinović, Saša Ranisavljević, Anonymous Donatorus, Đole Cheesehead, Matej Sopta, Životić Jovan, Miloš Vuletić, Jelena Jeremić, Aleksandar Milosavljević, Mihajlo Krgović, Marina Mihajlović, Veselin Vukićević, Dragan Matić, Tijana Vidanović, Josip Kovačić, Dimitrije Mišić, Stefan Prijović, Bojan Mijatović, Mario Vidović, Nemanja Jeremić, Zoran Majdov, Đole QB4, Žorž, Katarina, Dorijan Kablar, Aleksandar Radivojša, Boris Erceg, Bojan Marko, spremam se za ona duga imena, klub slobatelja Ramona Mireneza, Ivana, Marko Marković, Bahter Abdurmanov, Andreja Miladinović, Ljo Đurović, Blufonac, Matija Rajić, Branislav Dević, Zoltan Mezej, Toni Ruščić, Marko Kostić, Ivan Maja Stanković, Milan Kića, Ivan Toškov, Marin Antunović, Nenad Šimić, Mladen Krstić, Dušan Ristić, Bogdan Uzelac, Nedim, Stefan Dulić, Borko Božunović, Andrija Todorović, Ivan Maksimović, Andrej Božo, Ružića Stefanović, Anonymous Donatorus, Vlada Ivanović, Andreja, Miloš Banduka, Vojin Kostić, Stefan Ličina, Nenad Ivić, Jelena Veljković, Emir Mešić, Vladimir Filipović, Branislav Marković, Jugoslav Ilić, Salim Okanović, Borislav Vukojević, Laslo Boroš, Mirjana Živković, Živojin Petković, Dejan Vujović, Đorđe Radojević, Milan Paunović, Petar Nuić, Stefan Lešnjak, Optimistik, Josh Allen Fan, Đorđe Đukić, Nikola Milosavljević, Danijela Ilić, Kimi Rajkonen, Aleksa Lilić, Miloš Radosanjević LFC, Ivan Milatović, Alen Stojičić, Boris Golubar, Đole Bronkos, Nenad Pantelić, Andrej Bicok, Aleksandar Anđelić, Stefan Vuletić, Predrag Simić, Aleksa Vučaj, Milan Milašević, Aleksa Valter, Stefan Milošević, Stefan Stanković, Dušan Delić, Mladen Mladenović, Vladimir Mutić, Vukašin Vučenović, Igor Gašparević, Mirjana Kovačević, Ivan Ciger, Vukašin Jekić, Ivan Rečević, Milan Apro, Sava Dugi, Luka, Borislav Jovanović, Jovan Đodan, Lukas, Gigi Bau, Antonio Novak, Dragan Nikolovski, Ivica, Branimir Kovačev, Marko Horg, Lazar Pejović, Aca Vizla, Marko Blagojević, Damjan Veljanoski, Ognjen Grgur, Ognjen Ungurjanović, Aleksandar Banovac, Nemanja Zagorac, Branislav Kovačević, Luka Manitašević, Vladimir Uskoković, Branko Bisački, Mladen Tešić, Aleksandar Jurić, Aleksandar, Bojan Bogdanović, Nikola E, Ivan Rebac, Vuk Korać, Nikola Grujičić, Grgo Živaljić, Goša 46, Miloš Todorov, Denis Špoljarić, Pavle Nj, Marko Petrekanović, Stevan Zekanović, Vladan Miladinović, Đorđe Milanović, izvinjam se, Milan Nešković, Nikola Božinović, Srđan Sivić, Vanja Radulović, Anonymous, Donatorus, Nemanja, Ivan, Stefane Deljković, jesi tu Hasane, Ivan Panajotović, naravno, Nemanja Miloradović, to, Darko Trajković, Nedim Drvljević, Vladidov Dejv, Stefan Radosavljević, Andreja Branković, Marko Mostarac, Daniel Kolobarić, Vladimir Petković, Bata Brada, Zoran Cimeša, Nikola Stojanović, Monika Erceg, Matija Binoto, Igor Vučković, Sead Šantić, Stefan Vidić, Boris Gvozden, Jasmina Pešić, Mihovil Stamičar, Nedo Lepanović, Da žena ne sazna, Vučinić Miroslav, Žarko Milić, Đorđe Andrić, Neđo Mališić, Miroslav Cvetić, Lazar Hristov, Dušan Petrović, Nenad Đorđević, Dejan Đokić, Jugoslav Krasnić, Marko Bogavac, Jelena Mak, Igor Ninić, Kosta Berić, Miloš Zed LFC, Bojan Markov, Bojan Gitarić, Din Stero, Koja 7, Nikola Vulović, Galeksić, Anonymous Donatorus, Mensur Kurtagić, Đera 7, Toleador,
Domagoj Kovač, Vladan Đurić, Resničanin, Marko Stojilković, Tatjana Lemajić, Aleksandar P., Bojan Pejković, Oliver Nikolić, Ivan Božanić, Uroš Čuturilo, Miloš Stanimirović, Nikola Božović, Alen Jesenović, Nikola Kojić, Nemanja Bračko, Igor Ilić, Marina, Aleks Vulović, Đorđe Janjić, Ivana Vesković, Drago Veković, Vukašin Vučenović, Ivan Vujasinović, Pavle Lukić, Saša Stevanović, Maksi, Aleksandar Kockar, Veselin Vukićević, Mortal Kombat, Ivan Vincetić, Milanka Marunić, Ivan Magdelinić, Jelena Jeremić, Aleksandar Nikolić, Milorad Reljić, Petar Bjelić, Zlatko Marić, Almir Vuk, Nemanja Miloradović, MS13, Dejan Plackov-Plackov, Nemanja, Branislav Dević, Nikola Grđan, Marko Bogavac, Almedin Ahmetović, Toni Soni 76, Milan Knežević, Vojislav Tadić, Bakadu, Vlada Ivanović, Josip Buljovčić, Vuk, Dejan Janić, Marakos, DJ Regi, Ivan Hornjak, Korespondent, Korespondent, Voča Pero, Uroš Ćosić, Skundra ili Škundra, Nemanja Cimbaljević, Nikola Niksi, Krorobi 00 i to bi bilo to, 8 minuta prošlo, čekajte, ovo je nemoguće, Hasane, ja znam da me voleo, ali i sam sam zbunjen ovom situacijom. Hasane, šta da ti kažem, mnogo je lepo vidjeti te i ja ti želim uspešan rad, znam da će biti sve super, želim ti najbolje fotografije od svih, da imaš suvu ekskluzivu, ako je Andri tako, je li Andri tamo? Ne znam da li je Andri tamo. Nije još, ali doće, doće i on će biti od četvrtka tamo. Ali bit će od četvrtka. Onda želim vas dvojice da podelite suvu ekskluzivu. Dakle, jedna Monca 2021. da padne, ne mora incident, ali da to bude ovog puta tvoja fotka, ali vas dvojice da imate najbolje fotke od svih fotografa. Krajnje sebično. Iako je vid, tamo može i vid, pošto je on deo te ekipe. Da. Nažalost nije. Nije, nema Zoran veze. Zoran će biti tamo, Zoran. Hoće biti Zoran Živkov? Pa onda na tri mora se deli, pa onda i gospodin Živkov mora. E, gde si ti sledećeg utorka, ovako pitam nešto za prijatelja? Pitam za drugara. Za prijatelja, dobro pitanje. Ja mislim da sam možda kod kuće. Možda kod kuće, nećemo da te mnogo gnjavimo, samo ako budeš u prilici, malo utisak da nam neki daš. A sad kad si mi rekao za gospodina Živkova, mislim da znam koga ćemo da hvatamo za kragnu sledeće nedelje. Već sada ćemo postati, dragi Zorane, šta radiš? Sorry, Zorane. Hvala, Hasane. Nema veze, dobra je zabava. Good fun, što kažu ljudi. Hasane, šta ti kažem? Mnogo mi je lepo bilo. Nadam se da si makar malo uživao. Pa naravno, uvijek. Hvala i želim ti mnogo... Uvijek biti ljude koji imaju takvu strast i naravno i gledalce koji to žele da sve slušaju i da gledaju. Ja vidim uvijek imam odgovore i pitanja isto na svoj Instagram od razni ljudi i baš oduševljeni sa tim što gledaju i što slušaju informacije i kažem baš dobro činite što radi svi. Hvala, to je mnogo lepo čuti, hvala ti zaista. To ponosni smo svi ovde, zaista verujem, i ekipa treba, za 99 yardi, i za kosmos, i lep, baš, i ovo što je malo pre, hvalimo Miksu, ne volim da ga hvalimo, ali mi ćemo da ga hvalimo, ali to ti kad ti neko kaže, gledam se, počnem gledam neki sport zato što si ti nešto komentarisao, ne postoji veće zadovoljstvo u tom kontekstu, znaš, to nije posao, to je poziv, kao i ti, verujem, za fotografije, kad ti neko kaže, ej, Hasane, to su te fotografije, i za nas... To ljudi onda cijene i to ipak vidi ako nešto napraviš kako treba, a i drugo kao što vi to sve iz nekim privatnim sredstvama i mogućnostima i trošite kaže svoje vrijeme, to je i baš necijenljivo, morate ipak ima taj uspjeh i to i tako i trebaju i ljudi vide da to ide od srca i da to nije neki posao. Ne, apsolutno, dakle, ovo je čisto zadovoljstvo. Da, želimo da bude i deo, da kažemo, posla u smislu da se bavimo samo ovim, ali to je ono što
Pa, znaš kako, što je neki cilj, ajde tako da nazovemo, ali suštinski nije čak ne bio cilj. Cilj mi je bio da brbljamo o ovome i da pričamo i eto viš kako se spajaju neke stvari. Sad imamo i fotografije, zahvaljujući Hasanu Bratiću. Kažem, Andrej koji je rekao, pa tu je Hasan Bratić, Mr. Crash, on uvek ima najbolje fotografije. Da znaš, Andrej je bio taj koji te hvalio. Moraš se stajati još popričati što da tako. Samo polako. Hasane, da pokušamo da se sinhronizujemo Bahrein studio na kraju univerzuma na 1, 2, 3 ako hoćeš da viknemo ćao svima može. I da se pozdravimo. Da. Jesmo spremni. Ajmo da probamo. Može. 1, 2, 3. Ćao svima! Ćao svima!